Opa! Opa! Dobrodošli u 163. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom, koje je posebno po mnogo čemu. Ne znam još uvijek po čemu. Evo recimo po čemu. Ne rade slušalice, ali zato radi... Ovaj, internet. Radi internet i radi ovaj ovde burazir što se čuje. Sad ćemo da ga ugasimo i evo ga. Dakle, nadamo se da će da nam prorade slušalice i nadamo se da neće biti pucanja streamova kao što se dešavalo nekoliko puta. Ako se to desi, prebacujemo se na drugi stream. Vidjet ćete u ovom... u čatu, dakle, samo se ovaj, to prešaltuje. Tako da, u prevodu, kažem, desilo nam se to što se dešava jednom u milion, desilo nam se tri puta za redom, tako da nadamo se da se više neće dešavati. Nadamo se da će sluške da proradi, da će biti svi uslovi ispunjeni za rad, ali priča o košarci ide svojim tokom. Imamo zaista o svačemu da pričamo u centru pažnje nastavak Evrolige, završena ABA Liga ovom utakmicom CDVita Olimpija Zvezda, u NBA Ligi gori, Eurocup polufinale, ali naravno akcenat na ovim četvrtfinalnim mečevima Eurolige i pre svega naravno na onome što verovatno većinu vas zanima, to je Partizan Real. Kuzma, ti uvijek imaš nešto da počneš onako što imam, sve iznenadiš nešto. Imam, sad pa, mogu da vidim naše frizure onako u izvornom obliku. Naravno što tvoju, nisu imali prilike da vidim. Mene još i vidim. Imam zaliske, ja nemam života i moga, ne znam, evo vidjet ćete kad poraste kosa, stvarno nije ovako delo, kod je ono... Sad ti se i ti iznenadio kad si vidio. Da. Obično se gleda sa slušalicom. Ipak ću da slavim slušalicom. Miksa, pusti one slike što sam ti ovaj postao. Ja, stalno da mora nešto da... Prvo da, ono, ispira. Ona dva momka u crnovenoj... Ja kažem, Jogi Radivojević, na što ličeš Luka? Eto ti. Već su počeli da me vređaju. Naš Jogi, a naš čovjek. Dan Jogi za uvijek, pa nek vidiš šta je to. Šta da radiš, Jogi? Ne, drugu onu. Prvo onu drugu. E, sam rekao da Kuzma uvijek ima nešto. Evo ga, kaže, najinteresantniji moment sa Beogradskog maratona. I zaista za svaku pohvalu, momak sa brojem 1 u Partizanovom dresu pomaže jednom momku da proveze maraton. Sa brojem 21, tako? Da, ne znam koliko su njih dvojica prešli zajedno, ali ova druga dvojica u dresu ima kluba, inače momci iz kluba košarkaša u kolicima Singidunum, levo Damijan Pavle Fucić sa medaljom oko vrata, plavom, ako dobro vidim. On je uspeo da prevali 10 km, a nevjerovatni Lazar Makulović 21. Sam. Svojim rukama. Pa su oni tvoji u basketu ili... Oni su u Singidunumu, da. Oni su u Singidunumu. Pa dobro, znači spremni su ono, nije da nisu. Pa ovo je u suštini jedan od videa spremanja za trening. Znaš, ti ako znaš dobro da voziš kolice i ako si u rukama jak, to je mnogo posla odrađeno, zato što... košarka u kolicima, ko nije gledao, a verujem da mnogi nisu, podsjeća mnogo više ne na ovu košarku koju poznajemo, iako su potpuno identična pravila, nego na američki fudbal. Zato što ovi koji dobro i brzo voze kolica, oni prave prostor na terenu. Da. I ovo je strahovit trening da ti poslužiš kao blok svom playmakeru da obiđe, da dođe lakše do koša, tako da momci svaka čast, Sportski savez osoba s invaliditetom Beograda je pokrovitelj i oni uvijek pošalju u jednu veliku, brojčano veliku ekipu, tako da će tek biti tih nekih manifestacija na kojima će se spominjati njihov učinak i njihov napor, a uskoro će biti jedna prijateljska utakmica i svakog mjeseca odigraju bar dve, tako da eto, to je dobra stvar za predstojeći trening. Imaćemo dakle puno onih redovnih tema, ali evo za početak da kažemo da nam je tu Dule koje ga često znate ovde u chatu, možda će i sada se pojavi, Dule koji ima profesora geografije koji se zove kako? Borislav. Pozdrav Borislavu. Borislave ili Borisave, želimo ti da se vidimo kada budemo organizovali onu utakmicu kao i svima vama koji ste i kupili majice i čekate, ali sad ali samo malo sezonu. Ali samo i kupili, čekate. Tako, i morate da ih nosite dok čekate. Dakle, nema ono sad kao svadbe ili nešto, sve vreme u tim majicama. Imamo da kažemo i sledeću stvar, Kuzma, to je da ćemo ove nedelje raditi svako veče, osim srede. Dakle, ponedeljak, utorak, posle Partizana, četvrtak posle Partizana i petak posle Euroligije, a da najavimo vikend. Dakle, bit će veselo, sredu ne radimo iz više razloga, ali jedan od glavnih je taj što ja radim oba polufinala Eurokupa, a ovaj drugi između Gran Canaria i Juventus da se igra tamo po onim Gran Canarskim vremenima, to će završiti ujutru, tako da... Kuzma je radio prošli put sam i kaže nikad više. Nije tačno, Dule je rekao da mu se dopalo. Dule je rekao da mu se dopalo, a... Dule i Ksenija Kuzmanović. Ali, bez zezanja, nije prošli put isto bilo natovareno svega i svačega i posla i... Znaš šta je bilo prošli put u stvari dobro? Što nisam bio tu, to ti bilo najbolje. To je jedna od dobrih stvari. A druga dobra stvar je bila što su ljudi pitali neke stvari iz moje karijere o kojima sam ja mislio da je već sve rečeno. Znaš, ja imam takav
Utisak imam, međutim, stvarno je bilo nekih pitanja i naravno, vrlo rado sam ispričao to što sam ispričao, pa su verovatno zato reakcije i bile takve da je to bila jedna priča iz, o karijeri. Ne, vezu ovo sa redovnim dešavanjima, ono tipa, znaš, Jordan se vraća i to nisu bitne teme. To je, Bože, me sačuje. Ne, pazi, mogu ja da organizujem emisiju kad sam solo i da pitam o mojoj karijeri, ali kapiram da će trebati pola minuta i onda ćemo da pričamo ono o knjigama koje nisam pročitak. Ajde ipak da preporučujemo knjige. Preporučujemo sve, da. Vidim da ovde problem. Pitate za Denver, da pitate sve i svašta, to ćemo na kraju naravno da prođemo, ali ovaj, zaista gori tamo, svašta se dešava, ima svega i svačega za priču. Evo ga Mirsad Korkutović. Mirsade, reci mi, jel ti je onaj burazer sa 3x3 stvarno burazer? Tu su naši redovni, onako, vidim da je tu dobra ekipa. Naravno da se šalimo, Ogi, neće niko da te banuje. Viš kakav sam, brate, znači ne znam ko će ovo da gleda života i moga. Ali ljudi, bez zezanja. Dakle, Partizan igra sutra, mi posle toga radimo podcast, termin je u 11, tako, Kuzi? Da, s tim što sam pogledao malo neka dešavanja na sport klubu, pa ako kasnim, kasnim sa razlogom. Šta? Pa mislim da ima studio posle. Piše studio, a ne znam ko je u studiju. Moguće da smo mi iz studija i Mića i Marko iz... Ne verujem, iskreno ti kažem. Pa ne verujem ni ja, ali ne znam šta je. A nije, već je pisalo negde, nema ni tebe ni mene, tako da ne brineš. Pa onda misliš što mi ne kažeš, da. Čoveč. Pa zašto nisi... Onda ćemo u 7 da počne. Aj sad ti mene, ono što si trebalo mi kažeš, a nisi pre 9, a to je ili proba ili nije proba, najavljamo ovo. Se desilo nešto po tom pitanju? Ne, sutra ujutru znamo definitivno, tako da ćemo sutra da najavimo od srede, da. I onda... I od srede gađamo sve da, par možda ako radimo. Da, od srede... Kad, a misliš sutra uveče u podcastu? Da, ako radi, možemo da radimo. Da. Tako je. Dakle, sutra uveče pravite podcast zato što ono sve što smo najavljivali sa novim nagradama i sa novim zezanjima će biti vrlo interesantno. Znate kako je pravilo, dakle, kad dođemo do 500-og lajka, idemo na prvi free bet, imaćemo i danas tri free beta, imaćemo free betove i sutra i u četvrtak i u petak, tako da eto još malo više nagrada za vas. Evo ga, Dule se javlja, dakle tu je. Kuzma, priča nam malo šta je bilo od prošlog podcasta do sada, da odmah ne pređemo na ove teme. Dakle, prvo ćemo pričati o Zvezdi, zato što je ona završena pre sat vremena i onda ćemo naravno veći deo emisije posvetiti Euroligi. Ja iskreno nisam gledao Zvezdu i CDVT Olimpiju, što sam bio na roditeljskom sastanku, ali će nam Kuzma sve to onako detaljno ispričati. E, slušaj, kako je to izdano. Da, šta se desilo pre utakmice? Krenem ti ja da gledam kad ono ne radi upravljač. Šta je bilo od prošlog podcasta, tog samostalnog do sada, se dešavalo nešto ovako ne mnogo bitno, toga. Nebitno? Mislim, bilo je svašta od košarkaških vesti, ali eto, ajde da krenemo baš tom utakmicom, pošto se naravno završio regularni deo ABA lige. Potraje, boga mi, ovaj, poprilično. Bio jedan komentar ovaj, zašto je Zvezda, znači vas svi aludiraju uvijek na neregularnost, ne kažem da ih nema, ali onda je bilo pitanje zašto Zvezda igra 24. a Partizan je morao da igra sa budućnosti pre. Ja mislim da je jedino logično objašnjenje zašto Partizan igra 25. protiv Reala, to jest sutra, tako da ovaj, mislim, bilo bi krajnje glupo da su... Ne, mislim da su i akcije bilo tome zašto nije ta utakmica odigrana ranije ili kasnije ili kako god. Da. Ali evo kad pričamo o tome, Juventud koji igra polufinale ovo proti Gran Canarije i Real koji igra proti Partizana igrali su juče. Igrali su, da. Da, ne, što je za meni, što je meni prilično čudno, zato što bi oni trebalo da izađu u njemu susret, čak nema i Ćus Mateo rekao... Uopšte, to je, zato mi samo pričamo, to su, nijedna liga nema tu uopšte ovaj, malo obzir. Oni čuvaju integritet, to su ozbiljne lige. Ta španska liga ima 18 klubova, ta španska liga drži do sebe, ta španska liga jednostavno to što se igra, što ovih 9, 10, 11, 12 da kažu važi. Tako da ima tu nekih pravila koje ja vrlo poštujem kada se ustanove, nažalost ovde nisu bila, ali eto, završila se i ta bez značaja utakmica što se nekog takmičarskog momenta tiče. Možda je to negde i donelo neku, ajde da kažem, i neku malo, evo kažem kvalitetniju, ali lepršaviju igru. Naravno, kad nema nekih ljudi u ekipi, uvek se pita šta i kako će to da bude, međutim, jedan od onih koji je shvatio da mu je moment da iskoristi svoju priliku je bio Nikola Ivanović, zaista neverovatna partija, 37 indeks od beka. Dule mi rekao da je pokidao. Pa, baš, da. Ja mislim da u jednom trenutku stvarno sve što je bacio, nije morao da gleda, prosto sve ulazilo u koš. Odigrao izuzetno kvalitetno, izuzetno trezveno. Mislim da bi tako fokusio. Igrao da Campazzo i Vildosa nisu došli da bi bio na tom nivou. Da, sad pazi to je sad negde uvek motiv, to je sad, znaš, za priču. Da li on ima pritisak kad su oni tu, pa je sad bi bilo logičnije da on nosi pritisak jer nema ko da menja. Možda menja samo još
Znaš, da, mislim da ima pritisak kada nema minutažu, da je to u stvari taj nešto se poklopilo. U svakom slučaju, zaista izuzetna partija njegova i to je jedna dobra stvar što se zvezdinog sastava tiče, zato što je nedostaje još jedan takav igrač. Oni Petrušev su poveli 17-0, bukvalno, ne figurativno 17-0 i naravno prva četvrtina završena 19-10. Sve do kraja, sem te posljednje četvrtine gde se malo trgla Olimpija i malo igrali rasterećenije, ipak završeno dosta ubedljivo. Da je Holand pogodio tu neku trojku na kraju, bilo bi tačno 17 razlike koliko je započeta utakmica, tako da eto, od sedmog minuta utakmice egal, ako mogu tako da kažem. Petrušev solidan, Lazić precizan, Lazarević odradio svoj deo posla, Martin takođe. Cedevita Olimpija u svojim problemima nije to ekipa. Problemi zvani Josh Adams. Pa i čak nije ni on pravio problem, ali zaista su bili loši u šutu za 3 poena, čak u mnogo otvorenih šuteva. Nije to ekipa koja konkuriše. Pitanje je šta mogu da urade u ovom sada razigravanju, s obzirom da oni naleću na Megu. Ne. Ako su četvrti? Pa na Megu, Mega 5. Ne, nije Mega je 6. Peti FNP. Da, bit će tu vrlo blizu. Šalim se malo, samo te proveram. Peti FNP. Ti kažem ovdje dva tačna rezultata CDVita Olimpije i FNP. Hoću. A neću ti poslati. daj mi minut. Tako da bit će interesantno da imamo tu negde. To je i najinteresantniji par. U krajnjem slučaju, u četvrtom i petom mestu je uvek pitanje malo i sreće i nekih okolnosti, nisu toliko bili ubedljivi, a FNP... Mišli da FNP ima tu šansu? Pa ima šansu, što da nema. Ovo što si sad gledao, da, ovo što sam gledao večeras, ništa posebno. Publika koja je toliko šarolika da u svakom mnogo više zvezdinih dresova nego zelenih majica. Je Luka Dončić bio zvezdinom ili... Luka se malo nervirao, sad ne znam zbog čega. Bio onako, nije bio nasmeo kao obično. Možda ga sad stigla sezona Dallas-a. Da, šta mi se desilo? Šta sam uradio? Otkud ja ovde? U 79. utakmici u sezoni. Da, bio je ono na utakmici i naravno to je ulepšalo događaj, uveličilo taj događaj. Tako da Zvezdi predstoji, ono što je dobro za Zvezdu, što je to opet barata svim igračima, mada bio jedan simpatičan komentar jednog od naših gledalaca, kaže više niko i ne spominje Bentila kad ne igra. Ne primećuje se u igri. Na svakom mestu imaš možda neki problem kad se nešto desi ovde. Ne, naravno, ne mislim da je Bentil loš igrač, samo prosto nije igrač za... Za košarku. Nije loš sportista, on je ovako i dobar. Da ga pratiš godinu dana. Nije igrač koji je igrač odluke, on je prosto jedan. Šalimo se, ako gledaš, ti si naš burazer. Uradit ćemo subtitle ovoga što se sada... Tako da, u svakom slučaju, Zvezda u nekom dobrom naletu, još jedna serija, još jedna pobjeda u seriji, što je naravno od velike važnosti za nastavak. Čekaju i dve utakmice, možda i tri utakmice. Je li bila to ozbiljnost, Kuzma, koju je zahteva Ivanović? Jeste, da, ništa nije tu. Dobra komunikacija je bila. Naravno, bilo je tu nekih padova u igri koji, ne mogu kažem, da se ponavljaju, ali ima. I kad povedeš 17-0, stvarno nekad nije lako odigrati na istom tom intenzitetu. I onda sam se prebacio u ono kada pitaju kako je to bilo kad je ta budućnost bila. Zaista nikog nismo pocenili. To je bio glavni pristup. I znaš šta je još bila stvar? Što ste imali 11 od 12 najboljih igrača iz Srbice. Između ostalog i to, da. Ja sam bio 12. I što je što moraš da imaš malo, moraš da imaš nekog na terenu koji te pokreće da on vuče. To kod vas bio Rakac? Nije, kod nas je bilo više. Dejan Tomašić nije volao da gubi. Prosto, Dejan Radonjić nikad nije sad će nešto da odigra bez veze. Prosto, imao si uvek dvojicu ili trojicu na terenu koji vuku, ne da ostane 15, ne znam ono sam, nego vučeš i stvarno smo neke utakmice završavali neverovatnom razlikom. Baš iz razloga što nikad nismo podcenjivali protivnika. Podcenjivanje protivnika je da ti sa 15 dođeš na 2. Ili neka njegova majestralna partija. To da ti deluje da neko podcenjuje protivnika od ovih klubova velike? Samo sam konstatovao kako gledao sam i vidim, na primjer, neke reakcije kojima Duško Ivanović nije bio zadovoljan. To nisu bili dobri napadi pa je promašeno, nego su to bile izgubljene lopte, presečene lopte. Znaš, neko opuštanje. A kažem, uvek moraš da imaš na parketu nekoga ko to ne dozvoljava. I onda kad imaš tako bar trojicu od petorica, onda to izgleda kao što izgleda. Zvezda je potpuno kontrolisala rezultat i
Stvarno bilo je odmah na početku jasno kako u kom pravcu ide utakmica. Nisam nijednog trenutka video taj tu neku snagu Olimpije da se suprotstavi, da okrene utakmicu. Nekada smo i to gledali i moram da konstatujem da su obe utakmice protiv Partizana, što se Olimpije tiče, bile vanserijske u smislu svega ovoga što smo gledali na utakmicama protiv Zvezde. Da li je to zašto im leže ili ne leže, ili neka motivacija posebna, ne znam. U svakom slučaju možda kriju nešto za taj play-off, ali... Da, onaj prvi meč je tek bio u Beogradu, ono 100 prema 80, moglo da bude 40 razlike. Da. Da, čudno je, ali ono što ja... Što se meni čini, to je da ta CDVT Olimpija igra sa toliko oscilacija ove sezone, da recimo ako tako si gledao je. Samo mečeve protiv Partizana, ti bi rekao, ovi prete da nešto, a kad ih pogledaš recimo u većini mečeva Evrokupa, bude ti ono... E pa bio je Ferel tu, ali tako, šta je s njim? Jogi Ferel? Aha. Ne znam, vjerojatno nekom dostavilo da ga zove Jogi, pa su ga onda rekli, ajde vrati ti više... Meda Jogi, nema ga, nije bio danas, Adams je tu, ali nije baš... To bilo sjajno. Možda on kao onda... bivši igrač Dallasa u mostu u slačionici kad je Luka došao. Da, on tako. Se prepao kad ga gleda. E, ima jedna kretanska anegdota sad kad si to rekao. U vezi Dallasa ili Jogi Ferel? U vezi NBA igrača. I dolaska na utakmicu crvene, na utakmicu budućnost Zvezda. Ili budućnost Partizan. Budućnost Partizan. Dobro. Pa kad je Jerome James bio onaj čuveni o kojem smo već pričali neke anegdote, kad je bio u budućnosti, izašli smo na zagrevanje u Pionir. Mislim da je bio Partizan. Potpuno je logično bude Partizan. I odjednom na zagrevanju on priđe i kaže, jesi video? Ja kažem, šta? Kaže, Divac došao. I sad bi pogledamo i, okej, Divac je tu nastavimo zagrevanje. On se zagreva tako što kad položi, gleda, pogleda, gleda. Znači, strči tamo, pa pogleda, ne znam, da li da mu mahne ili nešto, znaš. Pa opet kaže, ej, kaže, ljudi, Divac je, a da, napomenem da je da su igrali zajedno u Sakramentu, oto da fascinacija Divca, da, Peđa da, Stojković i James i ostali su igrali u Sakramentu. Da mu objasni neko da je Divac naš, da nije došao ne, zbog njega znam, da gleda znam, ono ne, možda, možda je mislio da došao scouting da radi. Ali imali smo to kao klinci, sećaš se ono kada dođeš ali nije ono... kraj. A? Nije kraj. Mislim, to je anegdota. Kao došao a ne, nije to anegdota. I neki moment na utakmici i Jerome ba seče loptu i kreće sam u kontru. I valjda sad od te fascinacije Divcem, jedan driblik ih hvata je. Ja mislim da je bilo 9,5 metara od koša. Otprilike. I sad on shvata da je uhvatio loptu i kreće ovako. Jedan od jedno 2,5 metra. Onda drugi. Takođe od 2,5. Još uvek. Nije blizu. I baci se i onda baci loptu u obruč koji udari ko u prečku i padne dole i on se prostre i unese samo zato što je Divac ušao u halu. Šta radi te vladi? Da, eto viš kakav utjecaj ima. Ono kad smo, ko zna kako je ovaj gledao Dončića, to sam te da kažem. To, pa kažem ti, ko ovaj, kad smo bili klinici, pa ono znaš da dolazi tako neko da gleda. Pa gledaš ipak u tom pravcu. Jesi gledao prema trenerom kad si bio? Dobro, ti nisi igrao kao klinac, pošto ti si počeo trenaš košku u 26. Da, u 38. Ali, ja sam počeo da treniram prema odmah pošto sam prestao. Meni čale kada je dolazio da se gledam, da gleda, pa ono trener da gleda što sam dao trojku. Što da, vidi, izađeš s nekim igračima koje ni sanja ćeš biti s njima, malo pogledaš da li te neko da neko primetio, malo kad nekad daš koš, malo porasteš, znaš, odmah, udahneš, pa budeš veći. Tako da ima tih momenta, ali stvarno nikad nisam razmišljao koji u publici u krajnjem slučaju u jednom momentu kada uđeš u neki krug igrača sa kojima se stvarno susrećeš na terenu, onda to i valjda prestane. Boki Popović, sve se Bojan Popović. Popović, ovaj da, 83. Uh-huh. On je trenirao u Šampionu sa Novog Beograda, mi smo tada bili Tadići, bili smo neviđeno dominantni, ubili smo se ono po milion razlike. Međutim, on je stvarno bio u toj generaciji 83. Toliko dobar da igrao sa 82. A pritom je bilo svakako švercovanje, tako da ono, bilo je tu onako svega i svačega. Međutim, Boki je bio toliko simpatičan, znači imao je onako skoro afro frizuru, ufrčkan, da. A ovaj je tanak. I ovaj, u toj generaciji 83. je bio Aleksandar Gajić, pa je bilo još tu igrača ovaj, koji su se isticali, on trenira u ABM, ne trsti mu, isto sa Novog Beograda. I kaže meni trener, kao sutra protiv Bokija Popovića igraš kao celo drugo poluvreme da se istekneš. I mi smo tada imali foru koju je tek smo bili provalije, mislim smo imali 11 godina, da kada tapneš, pa je onda onako kao prebaciš, ono tu ima neki naziv, Amerikanci to zovu nekako, sad je ovako, pa kao, a ovako kao prođeš čoveka tim pokretom. On je meni presekao loptu
prvi put i još šest puta nakon toga. I onda mi je rekao, tipa, brate, nemoj više to da radiš. I on je dao nekih 28 poena za to polovremenu, ja sam dao 4, ali je bilo mnogo dobro. I ali si istraje uzman. Da, ali Dečkić je bio toliko ovaj, prijatan i toliko, znaš, ono, ček, ono, znaš, kad ti tako škao, aj kao malo bolje odbrana, ali ne kao prozivke, ne znam šta. Tako da je Boki Popović je šampiona i kasnije otišao u FNP nekoliko godina posle toga. Kao veliki talent, ali apropo te priče, sećam se da meni kad su rekli kao igraš sutra, on se znalo da je u toj generaciji čak i našo 82. posebno. Igraćeš sutra kao celo drugo poluvreme, malo prvo i celo drugo poluvreme. Ja se tokom cijelo noći razmišljam kako ću 10 puta da ga prođem na ovo, ali dobro je bio Bokić. Znaš koji je moj tako da... neračunjući praju koji se pojavio u Zvezdi te 91. U sezoni, mislim da je sezona i mislim da je ta sezona 91-92, možda i 90-91, ti ćeš možda bolje da se setiš. Sale Đorđević se vrati u Partizan. Ja iz povrede izlazim i igram play protiv Partizana, trening utakmicu. Znaš kakav osjećaj? Lom ja. Pa da, prosto, znaš, isprepadaš se, pa mi uzme jednu loptu, pa mi uzme drugu loptu, uzme dve. Ne mu kažem da sam ja posle bio majestran, ali sam posle počeo da radim nešto što sam znao, a ne kao neko ja da fasciniram kako znam da prebacim iz leve u desno. Sale je imao ovaj, mnogo lep odnos prema nama i poslednji put kad smo igrali jedan proti drugi je bilo nešto potpuno ovaj, zezatorski, neka humanitarna akcija ispod mosta. I sećam da sam dao jedno 8 od 8 trojki da mi rekao, brate, ovo je ekstra, ali ovaj, taj trenirao je, mislim, Armani, ne Milano ili ne znam Milan, šta je trenirao. Ili Benetton, ne? Ne, mislim da je, ste prvi njegov angažman na trenerske, mislim da bi. Ja se čekam, rekao, pozvaće me da igram ovaj kod njega, međutim, evo, čekam i dalje. Nema ga još uvek. Kuzmo, imaš nešto u vezi... Imam sad nešto, si je stiglo. Ne, imam sad nešto stiglo. Ivan Paunović, jedna lepa donacija preko PayPala. Pozdrav iz Čikaga. Mali postrih za dalje rad. Kao što sam obećao ispred doma sindikata, Ivan Mek Paunović. Došao je sa klincima i ovaj, naručio neke olovkice. Ja sam notes ili nešto, pa sam poklonio obojici pošto je došao sa dva sina. Sve. Putovo je baš maltene odmah tog dana i evo ga ponovio se. Hvala to Ivane. To je bilo ispred CKC-a davno nešto ili pre par dana? Ne, pre letos tamo još. Mm. Haj, da. Strava. E, da. Ljudi, stvarno je super. Dakle, evo, tu nam je Dule, sreli smo sada momka, ti ćeš počitati kako se zove, nisam zapamtio ime. Ivan Paunović. Pa, bre, što sa bicikla, što da. Znamo da gleda, što me posao da gleda. Da, zove se, ću kažem kako se zove. Mnogo lepo pričati sa vama, jedva čekamo, kažem, to druženje Nadi, ali stvarno jedva čekamo i to da vam podelimo ove nagrade gde ćemo se vjerojatno i vi ćete zajedno i putovati zajedno, bit će tu prilike, bit će svega i svačega, tako da... Zove se Stolicu iznesem na verandu. Stolicu iznesi na verandu, Stolicu iznesi ime, a? Stolicu na verandu, iznesem na verandu, moj prezim. Dobro, Kuzma, ima par pitanja, pa pre nego što pređemo na Euroligu, evo možemo da odgovaramo to. Prvo pitanje oko ovih termina Euroligije, dakle, zašto je razlika samo pola sata, zaista... Ne znam, odnosno znam. Taj Eurocup koji ja radim u sredu je stvarno podeljen tako da mogu ljudi koji, malobreni ljudi koji gledaju Eurocup, mogu da gledaju i jedno i drugo polofinale, zato što se prvo igra u 6, Prometi Turk Telekom, a drugo ovo špansko polofinale između Gran Canaria i Juventus, da igra se u 21 čas. Međutim, ono kako ja razmišljam, svi hoće prime time termine sigurno u Euroligi. Dakle, da bi bilo podela termina Partizan i Real, odnosno Real Partizan sutra igra prvi meč u 20.45, Monaco i Maccabi igra u 20.15. Ne verujem da bi neko tu pristao da igra u 19 časova i zbog publike i zbog svega ili od 18.30, to je onaj stari termin CSKA, te zbog zone ranije varijante, ali mislim da svi insistiraju na tome da imaju te glavne termine zbog svega i svačega, naravno da bi svima nama bilo bolje da možemo da pratimo utakmice jednu za drugom, evo recimo Barcelona, Žalgiris i Olimpijakos Fenerbahče u sredu, razlike 45 minuta, tako da ogledate Basu, Žalgiris prvo poluvreme, pa onda birate da li ćete drugo Barse ili prvo Olimpijakos i Fenerbahče. Pretpostavljam da je to, tako znam. Da hoće svi te prime time termine, niko neće igra u 7, da bi moglo da se raspodane. Ne znam, nije mi jasno, zato što to za ljubitelje košarke snaš. Mada idu svi na varijantu, može se premota, može se pogleda kasnije i tako dalje. Ne znam koliko je to dobro, tako je. Mislim da nisu vodili računa ni o klubovima iz istih zemalja, pa su se preklapali prenosi, što naravno ima mnogo ljudi koji žele da jedne i druge. To je mnogo problematičnije za mene. Ali ima ih dosta i onda bi stvarno možda i teško bilo napraviti raspored. U svakom slučaju, izabereš neku utakmicu, uvijek možda premotaš, bar je tako sada, nekada je stvarno bilo ovaj, nemoguće i onda ti bude krivo što ne možeš da pogledaš jednu i drugu utakmicu, sad je ipak to nekako nadoknadivo, pa nije tolika drama, ali potpuno se slažem da je neobično. Kuzma, pitate, gde si to Vileno za vikend, šta si to radio? Neka cirka. Vileno?
Da. Dule, vidimo se. Ćao, majstore. Ćao, Dule, čujemo se. Šta si radio tu? Na primjer, mesto se zove Kingaš nešto. Sad ja ne mogu baš da se zakunem kako se zove. Jeste, baš se tako zove. Majke mi, Kingaš nešto. Sad ću ti kažem kako se zove. Ja, nisam zato mislio. Bio je rođena drugarica moje supruge i ovaj, Maje i onda smo se okupili i mnogo lepa muzika i to je bilo to. I tu sam muzika, malo, ovo, nući, malo live, ono 40-te, ono mora. To. I, onda, ovaj, i onda je bilo lepa atmosfera i sve ispalo dobro. Zove se, pa i sad kako se zove, slušaj na verandu. Kingaš Pinsa. Kingaš Pinsa, bar. To te neko zezabrine. Ma Kingaš Pinsa, bar. Gde se nalazi, reci ljudima, bolje kažeš Cetinska. Nalazi skrito. Znaš ono tamo gde su svi oni? Kako, ne znam, sad sam bio. Pa tamo. Posle roditeljskom sam išao tamo, išli pa sam došao od. E, pa idi u Kingaš, ima dobra pinsa. Ne pizza, nego pinsa. Da, pinsa se zove to što pravi majstor i majstorski napravio i muzika bila dobra i sve bilo dobro. Da, Kuzma ide na ta mesta koja su uglavnom proverena i dobra, tako da kada Kuzma nešto preporuči, ovo što smo malo negde bili zajedno, uglavnom je bilo lepo, tako da dakle, verujte mi. Dodajte u pink. A znaš zašto nisam otišao ponovo u ulicu? Zašto nisam imao jednu slobodnu sredu? Stalno je bilo nešto. Ali idem u sredu sada. A ko ćeš dođi? Ko ja? Si Lučeće, radim bre, 16 euro kupova, 16 polufinala. U sredu radiš? Pa u sredu nemam kada. A ako ti je važniji euro kup? Ako ti je važniji hleb, ti nemoj, pa ti... Ti onda nemoj da dođeš. Da, da. Luka, šta misliš, je li se Gura prometi da igra Euroligu baš u inatruskim klubovima? Za Kuzmu isto pitanje. Pa ja mislim, sad kad si ti to rekao, sad bi mi to palo na pamet, ali ovaj, ne vjerujem da ima takve vrste i načinja koje nije profitabilno ni za koga. Dakle, taj Prometij očigledno ima para i lepo su sastavili ovu sezonu, ali klub koji je nastao 2018. Zaista se plašim da bi skoliko god para mogao da napravi nešto zbiljnije u Euroligi, posebno ako se podrazumeva da neće igrati u Ukrajini. Tako da iskreno od ove četiri ekipe, uz dužno poštovanje i Prometeja, Ronena Ginzburga i svega što rade, zaista ne bih volio da ih vidim u Euroligi. Dakle, Juventud mi je nekako prva opcija, Turk Telekom druga, Gran Canaria treća i oni su na četvrtom mestu. Nemam ništa protiv, ali gledajući tamo te mečeve pred nekoliko stotina navijača u knockout fazi. Tako. Da, i nisu u svojoj zemlji. Nisu u svojoj zemlji, ali svejedno. Ja bih išao da gledam da ovde. Da, ali i već, to već košta. Sad znam koliko to košta još u Euroligi. Da. Tako da bi to bili još veći troškovi. A s druge strane, motiv je da se napune dvorane. E sad, da li bi to nekog zainteresovalo na njihovom trenutnom domaćem terenu ili bi našli neki novi domaći teren? To je pitanje, ali jako teško, mislim da to može da funkcioniše. Mislim da su oni dobra ekipa, dobro igraju. Ali nebo i zemlja koju uzme Eurocup. Ja mislim da više nije, znaš, prošle godine, kako bio Virtus, pa ne, govorimo o Eurocupu, da, govorimo o Eurocupu. Ali sad je razlika tolika da ti, nijedan od ovih timova ovakav u Euroligi ne bi mogli zbaložiti i pobjede. Ali vidi, sad kad smo već kod Eurocupa, da te pitam, možda si ti ispratio, možda ja nisam ispratio, kad je nestalo to pravilo Eurolige da Eurocup loši iz Eurocupa izlazi iz Eurolige. Jesi primetio neku vest o tome? Loši iz Eurocupa? Da. Znači, Monako kada je ušao kao pobednik Eurocupa, morao je da bude bolji od prethodnog osvajača Eurocupa. Sada kad imaš novog osvajača Eurocupa, on mora da bude bolji od Monaka da bi zadržao status. Nijednog trenutka o tome nije govorilo. Da, jeste, to je nešto onako prilično... E, zato ja sumnjam u sve jesi te... Jesi ti siguran da je to bilo onako zakucano? Zakucano 100%, da. Ako je jedan koji je osvojio Eurocup peti, a ti si deveti, nema veze što ima tamo još devet klubova ispod tebe. Da. I sad pazi, to se samo su se utišali i zato ja, znaš, ja volim ovo što ti kažeš, što si počeo priču sa kako nema odlaganja španska liga, zato što drže do sebe, zato što mora postoje neka pravila. Ustanovio si pravila i kažeš, ta pravila važe 3, 18, jednu godinu, ali ne može stalno da se menja i ne može da se prećuti. Tako da izašla je priča ko su sad potencijalni klubovi za wild card. Pa su stavili i Partizan, i Zvezdu, i Virtus. Ne znam da li si ispratio to. Pa kao sad ABA liga, pa ko će dobiti? Pa... Čekaj, pa a zašto nemaju, ako je wild card, znači može se prijaviti kogod želi, što ih nema 7. Da. Zašto ih nema teoretski, slažem se. Ali jednostavno Virtus ne može da bude sastavni deo lige na osnovu Evrokupa. Jer je lošiji od ostalih Evrokupa osvajača Evrokupa. Ili ja ništa nisam pročito. A može i to da bude. Moguće da je to, da.
Kuzma, kako ovo oko Kampaca je, misliš da utiče na Zvezdu, sve ove priče koje se ovih dana provlače, kako utiče na njega, kako na klub, kako na sve, pa opet ta neka saopštenja, je li to nešto što se dešava oko terena, na igrača, možda utiče na ekipu, na trenera, na navijače? Vidi, pročitao sam vez za Vildosu i pročitao sam vez za Kampaca i razmišljao sam, stvarno su blesavi obojica koje to procurelo na taj način. Nije gotova sezona, niko to ne praktikuje, evo nemamo ni jednu jedinu informaciju iz drugih klubova, je li tako? Nemoguće. Nemoguće, niko nije već završio nešto, ali prosto to se ili drži u tajnosti ili se ne opterećuje igrač. Kad se radilo to u tvoje vreme? Vremenski. Ma ko je? Ma kakvi? Ko je? Pregovori. Pa znaš šta, ja... Jel ti priđu drugarski ili onako... Ne, ne, vidi, ja jedine pregovore koje sam imao u toku sezone, to je bilo sa Zvezdom. Ne zato što je urađeno nešto mimo, nego zato što je velika bojazan bila da BFC se ugasi. I onda su oni prišli možda ranije. Samo iz tog razloga. Inače, klub bio stabilan, pazi, mi smo im ugovor za još jednu godinu. Da je klub bio stabilan, ne bi niko ni prišao. Mislim, ne bi mogao dobio pozitivan odgovor jer nisi mogao da iziđeš iz kluba. Takvi su ugovori bili da nemaš nikakvu odluku ti. Nemaš izlaznu klauzulu. Nije to bilo kao danas pa ima 1400 stavki. Napišeš neki ugovor koji te malo zaštiti čisto da ga imaš. Tako da nije se dešavalo, a naročito se nije objavljivalo. I evo, bila je ta neka fama kada je Milenko Topić prelazio pa je bio spin u novinama da je on, ne znam, izdao Zvezdu. On čovjek prešao poslednjeg sata prelaznog roka. Znači, imao si prelazni rok od 5 dana radnih i on je čekao, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak i prešao u petak u 3 popodne, na primjer. Tako da, Šta bi neke prozike u žurnalu sutra? Nažalost, da. Nažalost, da. I to je možda jedini put da je dao intervju koji imao i mnogo smisla, ali nećeš verovati ni u žurnalu, i jednim drugim novinama. Ali kažu da su tad neki ljudi bili na plaži kad su to pročitali. Ja sam bio na plaži, gledao kako sleće, ali je bila fora u sledećem. Taj intervju je dat danas. A sutradan u tim novinama je prvo bio odgovor na taj... Da. Na taj intervju. Onda sam shvatio koliko nema smisla i, nažalost, taj novinar više nije dobio intervjue. Da. Na njegovu žalost, da. Ferel zadnja loža, kažu da zato nije igrao. Ko? Ferel, Jogi Ferel. Pa dobro, i on se čuo za play-off. Ova utakmica nema neki značaj. Da. Pitanje za Luku i Kuzmu. Da li je TJ Parker bio pravo kada je rekao da je ABA liga loše kvaliteta? Večeras je Zvezda igrala bez Kampaca, Vildose Nedović je dobila 20 razlike CDV u gostima. Vidi, TJ Parker sve što kaže ne treba uzimati za ozbiljno, zaista taj momak nekada znaju tad braća da se osile ako su im nešto onako starije ili mlađe braće su im nešto u ni na koga ne aludiram čak nešto iz prošlosti, ali on sa svojim asfalom šta je radio i kako je igrao i sve, mislim da to što je rekao ima smisla, ali pošto je on rekao, onda bolje da ne komentarišemo. Ima još pitanje, Kuzma, hoćemo da još pitamo ili... Ajmo još malo, kad smo se da napravimo optoman taj neki prelaz do Euroligije. Prelaz do Euroligije, ajde prvo da stavimo miksa da vidimo koliko koga ima. Znati dalje, dakle, kada dođemo, ovo ima 1000 nas ima u live-u. Kada dođemo do 500 do lajka, idemo na prvi free bet. Da. Luka, ne kaže se Olađinka, nego Olajinka. Vidim da si prenosio Slaviju u subotu i tako nazivao igrača. Jedno sam se tako kod tih Nigerijaca zeznuo, pa sam ja govorio J, pa su onda rekli da je Dž. Tako da, Da, tako da, vidjet ćemo. Ja znam da je Olajuvon, tako se kaže pravilno. Da. Da, Luka, mišljenje o D. Wade-u, najbolji shooting guard posle Kobija. Ja Vejda gotim toliko da me malo sramota da pričam, jer će ispasti da igrače tog kalibra... E, kad se... Izvini, molim te. Nije, nastavim. Prekidaš ti mene stavno. Da. E, kad smo kod Vejda i ostalo, posljednji blog na našoj stranici je o Kobiju. I to je emisija koju smo radili Luka, Vanja i ja. I možete da pogledate, pošto mada radili smo i ono vreme kada smo uvek kao nešto ne vidjeli ako pređemo sat vremena, sada kada bi pričali o Kobiju, pričali bi 92 sata, vjerojatno bez prestanka. Ali pogledajte emisiju i sačekajte Lukin blog, nadam se da će biti
emotivan, inspirativan u sredu, kao i način na koji je vodio emisiju, zato što su to zaista neki... Sopšte ne smijem tako, ali znam pa da... Pa pogledaj imaš tamo link, pogledaj ponovno. Ja, ti sad čuo tek prvi put to za Kobija, pa onda bilo ko ujeb, dede problem. Tako je ovaj, vidi kako dobro igra. Tako da... Mikse, što ti ovdje kažu da treba da banuješ neki, ja ne vidim da ništa kao... Ili ima, ništa strašno, a? Ne stižem sve da pročitam. Da, Nikola Čović kaže, nije, Luka neće da pročita moje pitanje, pa sam morao da odim gore da vidim. Ko bi po vama u svoju ABA ligu da finale igraju CDVT i budućnost u ovom trenutku da su oba tima kompletna? To je interesantno i ja nekako čini mi se da ipak budućnost sa ovim što smo bili proti Partizana i sa tom promenom trenera i sa tom nekom energijom, a videli smo da može da bude i puna dvorana. Ja bih i blagu prednost dao budućnosti, dakle, rekao bih da bi se tu igla majstorica, da li na dve pobjede, tri pobjede, pošto imaginarno pričamo, ali ja bih rekao budućnost kraj. Ti, Kuzma, pa dobro, budućnosti ispred se vidite na tabeli, nekako ima ispred. Jeste, da, imali su bolje rezultate, ali da, volio bih ja da bude budućnost, samo ipak je veće promjene od početka sezone doživjela budućnost, pa onda uvek dam prednost nekoj ekipi koja je uigranija, mada ne mogu da se složim, ne mogu da kažem da je CDVita to uigrana ekipa. Nažalost, imaju mnogo individualaca sa kojima je jedna priča, bez njih potpuno druga. Danas je, na primjer, Dragić preuzimao neke stvari koje nikad u životu nije uradio. To ne izgleda lepo, to izgleda, čak i kad Akoš izgleda problematično. Tako da nije tu bilo mnogo neke igre koja je prepoznatljiva ili kažeš on na ovaj način igraju. Da, svakako mislim da je budućnost bila pobednik i po imence možda kvalitetniji tim, ali i budućnost je potpuno podbacila. Očekivao sam zaista tu neku eksploziju u poslednjoj utakmici u sezoni što se tiče Evrokupa, znaš, sve nade su i krenuli su dobro i prva četvrtina dobra i sve, međutim ništa, a onda dolazi ovo sa odlaskom Vlade Jovanovića i tako dalje, prema tome, protiv Partizana... Nisi za to bio? Odlazak njegov? Ne, to sam elaborirao u onom monologu. U onom svom četvoročasovnom monologu. Razgovoru s kamerom. Jel se uključio Mikse tada? Ono? Jeste, ja, kako ja nije, pa Miksa pomogao, Miksa čito pitanje. To. Inače, izgibuh. Tako Kuzman. Da, odradili su dobar posao, pokušali su da navode Partizanu, nisu uspeli. Mnogo pitanja i pisanja mi je stiglo. Navijači Partizana kažu kakvo suđenje, navijači Budućnosti kažu kakvo užasno suđenje. Dobro, ovo suđenje, jedna od onih utakmica kada sudije u centru pažnje i kada svaka nažalost, odluka, nažalost, ali zaista je. Da ne bude da branim sudije, ali stvarno nekada se namesti da imaš stvarno tih dosta odluka za redom u završnici koje su 50-50 i uvijek će može, neko da bude nezadovoljan. Tako da u svakom slučaju Partizan je pobedio i mislim da jeste zasluženo pobedio, jer opet na četiri razlike ne ulazim u to, stvarno ne znam, video sam samo snimak prolaska Papa Petro, valjda, protiv Grina, pored Grina, tako bilo. A odgurno ga malo Panter. Pa je. Znači, ne razumem Pantera koji ga odgurno ovako. Da, ali to je bre, staneš bre, gledaš prosto šta te briga, šta će on da šutne. Potez Bell Hainsa je isto takođe bio čudan da tako postaneš za loptom. Tu sad imam neko svoje mišljenje, ako ćemo se prebacimo na to. Ja mislim da je uradio odličan posao do 90% kontakta i da je stao. Mislim da je Panter u ozbiljnom problemu. Samo da je u onom trenutku odustao. Jer on je išao, znam, to su delići sekunde, ne možeš ti baš da prekineš. Ali inercija ga je povukla i bilo je kontakta i sad da li ovaj nagazio, da li nije nagazio, sudija je svirao prvo što je video i to je to. Ali da je uspeo nekako u tom momentu kad je shvatio da se već nalaze na pola, već, taj već pas je jako teško uhvatiti da je nekako stao, ne, on je otišao, zaneo se i kad su pali obojica, sad zamisli sad padnu obojica i sudija ne svira ništa. Još veće ludilo, zar ne? Da. Evo ga, tu je Sale Božić. Sale, zabrinuo sam se za tebe, nije ti bilo neko vreme ili bar ja nisam ovde stigao da pročitam. Kaže da je Bokija Popović ja slučajno upoznao, bukvalno mu je neprijatno bilo kad sam mu rekao da sam ispratio celu karijeru i da je bio odličan igrač, zaista je bio onako posjedvan Boki. Luka Kuzma, je vas malo podsjeća serija Panathinaikos Fenerbahče 2017. kao ova kad su svi otpisali Fener, a oni uzeli dve pobjede na strani, tako sad Partizan otpisali. Pa znaš šta, ne bih rekao da je bilo ko otpisao Partizan, a zaboravio sam na tu seriju o kojoj si pričao. Evo sad možemo da pređemo na priču Partizanu, nemojte mi zameriti što ta neka pitanja nismo postavili, ali Miksel nam ne rade slušalice dalje,
Da li imaš neku informaciju? Ne, ja sam probao. Ništa, a? Pravi ponov. Ja sam probao, ali ne radim. Ništa, mrka kapa. Ne čujem se. Dakle, ljudi, Partizan Real, odnosno Real Partizan, serija koja se naravno igra na tri pobede, prve dve utakmice su utorak i u četvrtak u Madridu, a zatim onda Partizan naredne nedelje u trećoj i četvrtoj utakmici, sigurno se da će biti četvrta utakmica u Beogradu i onda eventualno peta majstorica u Madridu. Kuzma, imamo jednu potpuni nesklad u smislu da kada pogledaš roster Reala, mi smo ove godine smo naravno najavili četiri puta Real, dva puta kada su igrali protiv Crne Zvezde i dva puta protiv Partizana. Nema tu mnogo nekih iznenađenja, nema tu mnogo nekih promena osim igrača koji su se vratili nakon povrede. Ali ono što u ovakvoj situaciji u play-offu je za meni neki potpuni disbalans, to je da recimo, eto, ajde uzmemo samo Real, ali je slična situacija i sa Partizanom, da imaš igrače koji su bukvalno kada iskupiš sve zajedno, odigli na stotine utakmica play-off. Imaš trenera kome je ovo prva utakmica u play-off. A onda imaš Partizan. Imaš trenera koji je osvojio 9 titula i imaš zaista igrače. Ledeji i Panthers su igrali Final Four. I ne možeš da nađeš još mnogo igrača. Andjušić je igrao Final Four. Dakle, igralo, nije da ne možeš da pronađeš sad ni jednog ili ni jednu utakmicu. Međutim, odnos uspeha i iskustva i u jednom i drugom slučaju trenera i igrača je potpuno različit. Ko je tu možda u prednosti ako govorimo da zaista taj Ćus Mateo? Ljudi, sad ovo što ću reći, nemojte me shvatiti pogrešno. Ja tog čoveka jako poštujem i da ga Željko Bradović poštuje. Ali njegova karijera je takva da je on skoro dve decenije bio pomoćnik. I onda je dobio šansu u nekim klubovima, Fuenlabrada, Unikaha i svuda se zadržavao po jednu ili dve sezone. On u Kini bio, onom Shanxiu je bio jednu sezonu i nisi znao. A pazi, zanimljiva situacija, on je došao u Real iste godine, odnosno to leto kada je Željko otišao iz Reala, s tim što je Željko ostao 3 godine, a Ćus Mateo došao da bude asistent u B ekipi. I Ćus Mateo je dobio otkaz kad god dođe neki bitan trener. Evo sad ti dajem primjer. Dođe Boža Maljković, on se ne zadrži. Dođe Sergio Scariolo, on je do tada asistent Reala, on ide. Došao je, sada da ne bude da, bilo je Ettore Messina je postao trener Reala, on je u tom trenutku isto bila opcija da se vrati da bude asistent, nije. On je bio, znaš ko je bio, evo ti jedan zanimljivi, slušaj sad ovo. Ovo ako sam pogrešio, izvinite, ali ispravit će me neko ko baš prati. Josep ovaj iz Querido, kako se već preziva, Partizanov pomoćni trener, Željkova desna ruka koji je sa njim u Fenerbahču. I Ćus Mateo su ti bili obojca asistenti u Realu. I ko se, evo, nek bude prvo pitanje, nećem, ne možemo free beti, zašto nije pesti. Kome su bili oni asistenti u Realu, bio je samo jednu sezonu i čovjek je umro prošle godine. Čovjek je umro prošle godine u aprilu. A bio je trener Reala, sad ću vam reći koja je to sezona, 2012-2013. Španac. Ko se seti ko je bio? Dakle, Ćus Mateo i ovaj pomoćni trener Partizana, Josep Maria Izquierdo, ili kako se već preziva, su bili zajedno u Realu. E sad, Kuzma, dva pitanja. Dakle, prvo, ovo što čoveč si rekao, ono što sam ja rekao, dakle, razlika između iskustva trenera i igrača, potpuna disproporcija. I drugo pitanje, da li ovaj pomoćni trener Partizana koji je Španac, koji je radi u Realu, koji poznaje sistem, koji poznaje, može sada da ima jaču ulogu nego inače? A, nisi verovao da ću ovo sada ispovezati? Da, ne, ovo je nevjerojatno, ja još uvijek sam u šoku. Pa znaš šta, nema on malo iskustva, ali potpuno si u pravu, gledali smo mnoge pomoćne trenere koji kada treba preuzmu ulogu glavnog, ne snađu se. Ima neki koji su se snašli, ima neki koji su isplivali iz svega toga. Na ovo što si sve ispričao, da kažem da vidi, kad dođe neki trener tog kalibra, on kaže ja želim svog savjetnika, saradnika i onda tu nije ni dobro zadržati se, to se retko poklapa ili traje kratko, ili se nekad stvarno poklopi. Ja mislim da su se poklopili i Željko i Tudis. Mislim da ne znam da li ga je Željko biro ili ga nasledio, ali u svakom slučaju ispala je genijalna kombinacija, jer su obojica nastavili da igraju fantastičnu košarku i da osvajaju trofeje. Ćus Mateo se nalazi u jednoj od najiskusnijih ekipa Evrolige.
Negde, ako sam najavio prošle godine, možda nije nemoguće da se desi ove godine, jedan od dvojice, ako ne i dvojica, idu u penziju. Nadam se da neće još igrati. Najiskusnija su ekipa, tek oni znaju kako se igra sve ovo i šta se radi i mislim da im je apsolutno cilj da se pojave na Final Fouru i da isprave u njihovim glavama ono što im je prošle godine iskliznulo. Radi se o izuzetnoj ekipi koja možda nije igrala previše dominantno, ali nalaze se na poziciji na kojoj se nalaze, imaju prednost domaćeg terena i imaju jednu vrlo bitnu stvar, a to je da u posljednje vreme nije igrao Yabusele koji se oporavio, koji apsolutno donosi tu neku snagu pod košem. Vidjet ćemo koji će kriterijum suđenja nametnuti. Tavares je izleteo protiv Partizana. Nije bio u mogućnosti da ostane do kraja, što od nervoze, što od broja faulova, što od svega. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Ipak je ta situacija drugačija u Madridu. Neću zaboraviti utakmicu, La Monica je sudio, ja mislim, kada je Zvezda igrala onu svoju, sa Radonjićem, onu svoju defanzivu peglanja opasnog u odbrani. Ja mislim da su im u minut i po nagovestili kakav će kriterijum biti, a bio je fr i gotovo, šest faula u minut i po i zaboraviš. Kada je Zvezda gula 15 pa je stigla, to je ta utakmica? Ne, nije stigla, nije. Ovo je bilo baš da ti pokažu da nema, da, od početka do kraja nema tu sad nešto i tu agresivno, tako da vidjet ćemo kako će to izgledati. Nemoj da zaboraviš da tri faula menjaju tok utakmice, na jednom čoveku menjaju tok utakmice. Zvijek, ali... Uzmali, što sam stariji i što više pratimo i, kažem ti, na hiljade komentarisanih utakmica, pa neke samo to, ali zaista ono što je Željko rekao, faul je stvarno ozbiljno oružje pametnog igrača. Jeste, tako je. E sad, kada timski ti još to znaš da koristiš u pravo vreme, to je jedna ozbiljna to prednost. To je jedna od stvari koja se promenila u Partizanovoj igri. I si imao 4 od 5 utakmica da je bilo grešaka, onda si dobio 9 od 10 u kojima nije bilo. Unazad govorim. Na početku je bilo grešaka. Evo, opet se potkrala ta greška sa Greenom i sa tim faulom koji ne sme da se dogodi. Mislim da tu svaki trener to kalibra poludi, potpuno poludi. Vidim da ovdje meni kažu kao Luka bio faul Papa Petru. Ja kažem da, ali ga je levom rukom Panter odgunuo Papa Petru na Greena. Dakle, Papa Petru naravno si imao faul, ali on ga je pratio i malo ga je bukvalno onako da ovaj izgubi balans i da dođe do tog kontakta, a ovaj naravno tako se... Tako da je nesmotren faul i to može mnogo da košta utakmicama koje sada znače život. Znači, nema ono kao sad si izgubio, ok, malo si utučen, ali sutra se nastavlja, jer ovde i dva puta po pola koša je ozbiljan problem. Mislim da će Partizan učiniti apsolutno sve da u toj prvoj utakmici, možda sa nekim minijaturama, iznenadi Real, možda sa nekim stvarima koje nisu hteli da prikažu, možda sa nekim stvarima koje su... Pričaju Željko ukolno... da je verovatno bilo skrivanje i Real protiv Juventu, da je delovao onako da naš igraju rutinski i da ništa ne rade posebno. Dakle, što se tiče kretnje, da ništa ne komplikuje u napadu, što se tiče odbrane, nikakvog nekog menjanja nije bilo. Da, deluje kao da se ništa ne dešava. Tako je, da. Dakle, znaš, jedna onako utakmica. Biće tu svašta. E sad, ono što ja stalno volim da istaknem, to je da je potrebna energija sa klupe. Dakle, apsolutno, u svakom smislu, Real ima razigraniju klupu. Neću da poredim ko je koliko talentovan, to nema nikakve veze, ima veze sa učinkom koji daješ. Kada Partizan dobije taj povratnu energiju sa klupe od 3 igrača, 4 igrača, to je onda jedna sila. To mora da bude isto u glavama svih igrača. Dakle, tu će morati da bude neka rotacija, vrlo verovatno ćemo gledati neke drugačije početke utakmica, kao što to Željko ima običaj da napravi, da malo nešto isprovocira, da vidi kako neko reaguje na neke stvari koje su, znaš, Tristan Vukčević je nepoznanica za mnoge. Može stvarno nekoga da ubaci. Za realnije, da. Za mnoge, osim Reala. Tako da ima ti nekih minijatura gde ti možda nekoga prosto staviš u neku nelagodu da ne igra ono što igra, jer ne znaš kako će ovaj da reaguje. I to koriste treneri, to koriste masovno. Tako da to su neke sigurno stvari koje će koristiti jedan i drugi. Kažem, mnogo iskusniji čovjek koji zna kako se dolazi do... Molim tu da te prekinem pa ćemo nastaviti. Mm-hmm. Molim te gde si stao, zato što me interesuje oko toga. Ta iznenađenja gde hoćeš malo da promeniš i petorku, hoćeš malo da promeniš odbranu i sve. Jel to može preskupo da te košta u jednom ovakvom meču? Zato što je to razumljivo, recimo, uvijek izlačimo taj meč Partizan protiv Makabija u Izraelu, gde on počeo s jednom petorkom, ništa nije funkcionisalo, ovi došli na 10, držali 10 do kraja meča i Partizan se nije vratio. Jel preskupo da rizikuješ sada nešto, da radiš prvi put u sezoni protiv Reala tamo? Nije. Nešto govorim previše sad, nešto ti počneš sada da mi se svi začinimo. Ne počneš, ne, ti samo ubaciš u jednom trenutku. Znači, dogovor je kad je out.
dogovor je kad je prekid. Znači dogovor, neke sitnice, da, jedan posle, dva posle. Nešto, nešto na neku, vidiš da šut ne ide, pa neku zončinu postaviš u sekundi da niko ne može da prepozna. Ja sam se stvarno mnogo dobro osjećao kada smo u toj Beobanci gde je Russo radio, kada smo igrali odbranu, ako postave napad i krenu na desno, igramo čoveka. Ako ode na levo, igramo zonu. Znaš ti koliko to zbunja ljudi, jer ništa se ne dešava, ti ne vidiš nikakav pokret. Mi svi stojimo kako stojimo i samo odjednom shvatiš da više niko ne prati čoveka. Ali provale posle tri puta da li pa, levo desno. Posle tri puta, dok ti, ne, oni ne znaju šta je okidač. A tako? Oni još uvijek ne znaju šta je okidač. Ili uzmemo time out pa kažemo sad menjamo. Da. Znaš, prosto ima tih caka koje, u savremenoj košarci je to malo teže, zato što će neko uzeti šut sa 8 metara, da li je zona, da li je čovek. Tako, njemu sve jedno. Da. Njemu sve jedno. Ali neka isprovociraju nešto gde je protivnik. Mora da se isprovocira tamo gde je najslabiji. Evo, danas gledam nekoliko stvari. Evo, moram se vratiti na utakmicu Zvezde, zato što je vrlo bitno za razumevanje košarke. Gledam nekoliko stvari. Jedna je, na primjer, Martin koji pravi faul na Omiću u prodoru. Sad zamisli Martina koji mu igra toliko blizu da Omić može da ga obiđe. A postaviš pitanje, zašto ovaj čovjek na 6.50? Pa nek šutne tu dvojku sa 6.50. Nije mu to običano. Iako da, niko neće zameriti. Ako neko da, to je rizik. Znaš, igraju po inerciji. Onda još jedna vrlo bitna stvar koja se desila, dešava se i Partizanu često. Nego imaju gabaritne igrače koji imaju jako su pokretljivi i veliki raspon ruku. Naprimjer, playmakera, kako zove playmakera od Olimpije, znaš uopšte, onaj mali, beli. Rebec. Njega preuzima Petrušev. Igra 1-1 sa kapice i krene da ga obilazi i zabode i naskoči na dve noge i Petrušev u kontroli. I svi igrači skupili. I on pronađe pas za trojku. Čekaj, gde si sad skupio kad je viši protiv njega? Znači, neke stvari moraju da se rade. To su te stvari koje se mnogo vežbaju. Mislim da je tim nekim minijaturama od kako se završila sezona da je Partizan posvetio upravo tome. Kako će to izgledati? Znaš, mnogo lepo zvuči kad ti kao ajma sad ovo i sve to izgleda na treningu savršeno, ali kad dođe utakmica pogube se igrači. Međutim, mislim da će biti nekih stvari koje će biti drugačije. Ono što je Partizan već dokazao to je da zna da brani i kad preuzima, da je Lesor apsolutno sposoban da odbrani bilo koga, da ga natera na neki šut. Moram opet da te prekinem. Ili isto Lesorovo preuzimanje na ovim igračima koji su Hanga isto, da kažem, veteran i Kozer, ali na tim bržim igračima ili novim veteranima, Ljulj, Ćaćo Rodriguez, jel očekuješ da on preuzima po svaku cenu, bez obzira na to da li će sad ostane sa Musom ili sa bilo kim, ili jednostavno je to možda nešto isto deo taktike, pa kad ostaneš Ljuljem ne može valjda da te prođe Ljulj, ako može da te prođe Ljulj koji izašao iz povrede sa... Ne, mislim da će, to je teško objasniti. Mislim, teško je to da svare igrači. Znaš, da on gleda ko pravi pik i razmišlja znači, šta... Ili, tako. Pa da, mislim da je Željko pokušao da napravi to, kad je ovaj, ali mislim da ne funkcioniš. Posebno za Lesora koji je na 100 strana u svakom trenutku, gradi, iskače i sve. Tu ide samo jedno pitanje, da li će Real uspeti da iskoristi ipak veliki broj centara u odnosu na Partizan i da li će ići na istu varijantu da stano, da dozvoli preuzimanje? Jer vidi, kada Tavares primi ih sa bilo kojim igračem, njemu je problem da dobru poziciju zauzme. I vrlo brzo rotiraju i to je zatvoreno. Međutim, niko još nije napadao Partizan tako što samo baci loptu sa strane, pa je Lesor protiv Tavaresa. Jer samo tako možda ubaciš Lesora u veći problem. Lesor će braniti prostor. I Lesor ga brani jako dobro. Neka rizikuje šut, naročito za dva. Nije problem, bolje nego da prođe do kraja. Ali ono što je evidentno, a da je najslabije Partizanu, to je centarska pozicija koju još niko nije iskoristio. Nije iskoristio jer je odlično zamaskirana, jer se odlično pomažu, jer odlično rotiraju, jer su veliki, znači Egzum kad igra dole ili kad Ledej preuzme ili Smajlagić ili Papa Petru, svi su u stanju da naprave dovoljno dobru odbranu da neko tu blokira i to rade jako dobro. Video si da, evo danas je bilo na utakmici te neke greške koje rade mladi igrači, pa su to uradili i Petrušev Ilić. Znaš, onaj pas kad je primiš ispod koša, pa kao učiniti se onaj tamo dijagonale samo. Dva puta nije se pomučio da preseče. Si bacio nekad u karijeri takvu loptu? No kako nisam, svi smo bacali, samo što ja nisam bio tu. A jesi prebacivo celu odbranu? Pa to je prebacivo si dok te ne pogleda Darko i kaže ko prebaci 100% manje plate. Onda više ne prebaciš, baciš out, baciš ovako pored sebe, tu samo nemoj da bacaš na drugu stranu. Zapljačiš je, vidi, odmah izgubiš da gledaš na tu stranu.
Tako da, da, svakome postoji mehanizam kako to da mu objasniš, ali ovaj Partizan to dobro radi i vidjet ćemo, ja mislim da su spremni da ne izgore, da ne budu u nekom pritisku, zato što dao sam neku prognozu, naravno komentari su bili jezivi, znaš, moja želja je da Partizan prođe, ali sam realan. Nije važno, nekim momcima preko Instagrama, nekim momci me zamolili. I sad ja dajem nešto što mislim da je realno, na stranu šta ja bi voleo i kako bi voleo, ali poenta je u tome da su šanse na strani Reala, samim tim što igra kod kuće. Da li bih voleo da vidim Partizan u jednom fantastičnom izdanju, zašto da ne? U toj jednoj utakmici nisu potrebne tamo dve. Nije nevjerojatno koliko je moguće pobediti dve na strani. Mora budeš stvarno moćna ekipa ili da se stvarno tamo neke kockice ne slože. Ali ovde se igra protiv kluba koji ima možda najviše iskustva sa odlaskom na ovaj. I dao sam jednu prognozu koja mislim da je realna zato što je broj igrača takav, zato što je sve tako. Ne zato što su, zašto je Partizan, nemam želju da oni se pojave na Final Four. Prosto ovo je prognoza koja nije, u kojoj nisu upletene nikakve emocije, nego jednostavno neki vidite, kad neki su upletene raci. Emocije, 3-0 za Partizan. Kaže, Kuzma, da, možemo, kažemo, možemo, tamo. Mogu se nastaviti prognozu, osvaja Partizan, da si kao kakav majstor, ali nije to point. Ali bez zezanja, Kuzma, govoriš o toj prvoj utakmici i svi se nadamo i smatramo da Partizan ima šansu da dobije jednu. Podrazumeva se da je bolje dobije prvu. Uvek je bolje prvo. Ja tako. Tako je. Zato što je onda ovaj pritisak na ovog na drugu utakmicu ili ako ti oni dobiju prvu, pa ti izjedeš na 1-1, opet dolaziš sa pobedničkim. Ne, dolaziš ti svakako, ali ta energija, taj naboj. Šta sam počeo da pričam, da ne podlegnu tom nekim pritisku. Nisam čuo navijača Partizana koji ne uzima karte za Kaunas. Ne govorim o realnim navijačima Partizana, govorim o onim koji sad to gledaju kao nije to baš tako. Kamo sreće da jeste. Ali to mora se uradi u jednom izuzetno teškom rasporedu koji nije, ne znam da li je mogo teži, mislim, mogla je Barcelona da bude ako to neko sad poredi kao teži, čak nekako bez obzira na sve što Olimpijakos igra, čak mi deluje ona utakmica u Beogradu da bi mogo Partizan da izađe na kraj sa Olimpijakosom. Bez obzira na svu frenetičnost koja će vladati crveno-belo u ovamo, crno-belo ovde, ali mi je delovalo kao ukročena ekipa. Ovde je falio Jabusele, tamo nije falio niko. Tamo u Olimpijakosu. Svi su bili kompletni. To je bila cela ekipa. Vezenkov potpuno odvojen. Odvojen zato što je Obradović tražio da bude odvojen na taj način. Pa nek postignao neke svoje penale, možda igra. Pa je traženo šta je njegova mana. Ovde mi, ne zato što mislim da su i savršeni. Ne mogu da budu savršeni sa Rodriguezom, Fernandezom i Ljuljom sa po 100 godina imaju zajedno. Ne mogu da budu savršeni. Ali to su ljudi koji znaju da upravo urade te neke minijature u jednoj utakmici. Neko je odigra jedno, neko je odigra jedno i ti si u većem problemu što se iskustva tiče. E, Tore Messina je rekao za Ćaća, za Heinza i za Điđija Datomea, rekao je oni jesu veliki igrači zato što te malo obične stvari rade u najbitnijem trenutku. Tako dakle, jednostavno tako pogodiš tako koš, daš kad si otvoren, pogodiš dva slobodna baca i napraviš faul kad treba. Imaju, tako je. Da. Ali kada govoriš o tom, toj nekoj želji navijača Partizana i da se razmišlja o Kaunasu, za nisu recimo ovih nekoliko stvari, zar to nije dovoljno za neki realan optimizam? Ma, realan optimizam, apsolutno, nego samo da igrači ne pomisle da je sad ta prva biti ili ne biti. Da. Nije. Nije ni druga biti ili ne biti. A šta misliš da je bolje za seriju iz ugla Partizana ako je već 1-1 tamo? Da se dobije prva ili druga? Znači sad znamo da je 1-1. Sad neko potpiše ovde. Je li bolje da se dobije prva ili druga? Kapiraš, znači 1-1, evo sad. Već je 1-1, pa se vraća u Beograd. Da. Da li je bolje da si pred tu treću dobio prvu ili drugu? Pa nekako mislim da je prva najlakša. Zato što ta iznenađenja koja si sačuvao, možda sačuvaš da ih eksploatišeš odmah. Da nagaziš, da uletiš sa neverovatnom energijom. Zato što ako izgubiš prvu, ti si onda u većem pritisku, a više nije u pritisku. Naravno, sad ima i kontra logika, mogu ovi da budu malo opušteni. Ali kažem, radi se o ekipi koja nije ušla u ovo kao, oni su treći put u karijeri, nego oni imaju stvarno nenormalan broj. Svi zajedno, nenormalan broj učešća. Zato kažem, radi se o iskusnoj ekipi koja zna šta radi. Ali trener tu najslabija karika. Pa, u smislu oni. Pa, i kakav si ti imao odnos prema trenerima koji su dolazili, pominjao si mi nekoliko puta u tim velikim timovima, odnosno u budućnosti kad stigli Euroligu, pa vam dođe prvi put neki trener koji je prve sezone. Jeste. Je li imate isti respekt prema njemu, ali pazi, ti kada si govorio si ipak o nekom koji je bio košarkaški genijalac. Ćus Mateo iza sebe nema nikakvu košarkašku karijeru. Nema, ali vidi, trener može ti staviti do znanja da mu veruješ, bez obzira što nema tu težinu. A Muta Nikolić nije bio veliki trener do dolaska u Beočin. Beočin pa ide Partizan, ne ide pre toga.
ali prosto mu veruješ. Veruješ da ono što kaže da je to, Darko Ruso, veruješ da je to tako. I ja sam stvarno verovao. I kad iđeš sa tom verom, cepaš. Tako da, ne znam da li je to tako. Ne mogu da znam. Ali konstatujem da Real nije dovoljno ubedljiv. Opet nije dovoljno ubedljiv jer je uvek falio neko. Znači ti imaš... Jeste, da. Evo sad se vraćaju neki igrači. Tako je. Tako. To je isto sad, ko ću te pitan ti. To je mača dve oštrice. Ljulj koji sad želi da pokaže da još može. Videli smo Ljulja u mnogo više izdanja kontra učinka nego nekog... Moment u Beogradu prošle godine, sećaš se kad on misli će da dobije faul na onom izlazak iz bloka pa baci loptu i završi se utakmica, oni kao u šoku što mu neko nije svirao. To je, ono to sa je, desnih 45 stepena. Da, to je besmislen potez, to ne radi ozbiljan košarkaš, a ja mislim da je on izuzetno ozbiljan košarkaš. Nego ću kažem, nije to više ista glava, sad pokušavaš nešto više od toga, misliš da si zaštićen od sudija, nisi, zato kažem i to će biti vrlo bitna stvar kakav sudijski kriterijum. Da se ne naljuti niko, mislim da Partizan ima odlično suđenje. Ne da su navijali za Partizan, nego kad kažem odlično suđenje, to znači da nije bilo 10 lopti pripada ovima Partizanu ni jedna. 10 sumnjivih faulova, 10 kontra Partizana. Znači na taj odnos mislim da je to koliko god zvuči neverovatno, ali da je to bilo poprilično dobro suđenje u većem broju utakmica. I da bi, ako takav pristup bude, mislim da će Partizan to znati da iskoristi iz prostog razloga što ja verujem da je Željko 2 miliona puta skrenuo pažnju da se ne vrši pritisak nikakav na sudiju, da to je njegov posao, on to radi. Najbolje što može, u ostalom, videli smo ga u elementima ozbiljne nervoze, kada priđe sudi, objasni i povuče se sudija i nije dobio tehničke greške. Znači on zna kako da se ponaša, a zna i na koji način da to kaže ako je nešto na terenu, ako se nešto na terenu dešava što izmiče kontroli, da se malo sudijski kriterijum, ajde da kažem, prilagodi, da se promeni. I ti pritisci znaju da urode plodom. Najgora stvar je kad igrač po jedan po jedan dolaze, pogotovo što koliko god ja voleo energiju Avramović, nije on neko ko treba da priča sa sudijama. Nije zato što nema taj kredibilitet da priča sa sudijama. To može. Panter kao kapiten, kao neko ko je igrao Final Four, Ledej, može Naneli da priča o tome. Možda je oni najsmireniji, uvek mi deluje kao najsmireniji. E, tako onda nekog isturiš ko može. Ima kod sudija taj moment da ipak bolje saslušaš Nanlija koji je bio prvak Evrope. Ima sigurno. Nego recimo Smiley da ti prijeđe, pa ne znam da je on igra u Golden State. Imaš sudija koje te ne konstatuju, znaš, ti si Indijanac za njih i sad. I onda ovaj dođe drugi i on odjednom ovaj časka s njim, znaš. Znaš što prihvata tu neku težinu. Ajde da se složimo, ne peča svako sa Spanulicom isto koji sam. Mislim, realno, nije to nešto što... Sam ja ljut što je tako, prosto tako je. Znali smo i u ono vreme ko može da prigovori, pa će sudije malo progledaju kroz prste. Tako da i uvek ima toga i treba biti oprezan, samo ne praviti, ne provocirati sudije. Ne može ništa iz dobro iz toga da izađe. Ovo je protiv kraljevskog kluba, ako počneš da ih iritiraš, možda bude i kontra. Bila je jedna čuvena utakmica u moje vreme, nisu bitni akteri, potpuno nevažno ko je, u svakom slučaju čovjek je teo dokaže poentu. Svaki faul nadamnom i mnojim saigračima je puštao zviždukom, je puštao da se nastavi igra. Znači tebe neko faulira i on čeka onaj drugi korak i ovako svirne. A ti taman položio. I konstatuje da je faul bio na prvom koraku. Svaki faul koji smo mi napravili duvao je ovako. Ej, samo to. Kako dune, tako pokaže da je na zemlji. Smeš da kažeš ko je? Nije važno, potpuno. Kako nije važno? Pa mislim da je to najvažnije od kada je počeo postup. Stojanović Petar. Dalmatinska 18. Nemo da je Dalmatinska, neki veći broj. Tako da, hoću kažem, na te banalnosti sudija može da tubi, a ne na nešto drugo. Tako da, zanemariti ih, izaći, igrati kao da ih nema, odraditi najčistije moguće, bez gestikulacija neće doneti ništa i razgovor sa sudijama zaista mislim da im je Obradović objasnio da to ne postoji. Neka on izvrši pritisak, najmoćnije na terenu da izvrši pritisak. Mislim da može da ima veći uticaj on nego Ćus Mateo na sudiju, ako ćemo tako. I da to iskoristim. Kuzma, koliko je bitna forma u ovakvom formatu? Partizan je u fantastičnoj formi i Partizan je dobio 16 meča od poslednjih 21 meča u Euroligi. Partizan je dobio 12 od poslednjih 13 utakmica, imali su taj meč protiv Barcelone koji je takođe bio Barcelona. Nisu bili loši. Partizan sada, ne znam, podbacio, ne znam koliko, ko što imao neke partije tokom sezone gde stvarno kažeš ovo je katastrofa. Ne, samo su bili bolji.
Real oscilira. Real je sebi dozvolio zaista i neki luksus da gubi u domaćem prvenstvu zaista neke mečeve i to onako prilično su ozbiljno gubili. Koliko je to prednost Partizana? Real je izgubio od Breogana 30 razlike. Real je protiv Makabija tamo izgubio produžetku. Da li misliš da se Real čuvao baš za ovo? Moguće. Moguće su štedili neki igrača koji su izlazili iz povreda, možda te utakmice padaju u drugi plan, možda oni znaju ili misle, ne mogu da znaju, mogu da misle da će nadoknaditi to nešto u okviru play-offa, da nema veze s koje pozicije kreću, da nije to strašno. Pa ima i tu neke logike, znaš, šta moraš da žrtvuješ da bi došao do cilja. Ono što ti si pričao, ti Igor jednom rekao, kaže, ta utakmica nam uopšte ne treba, tako. Tako da i ovde je došlo do tog broja utakmica, ti nešto moraš, sad, malo zaprepašćuje ovaj učinak koji si rekao, 16-21, zato što negde mora prestane ta forma. E sada, ja potpuno imam poverenje u Bato Zimunjića da on to sve vodi, pa možda ove utakmice gde je Partizan igrao na koš, možda su to bili momenti obaranja forme. Ali izvini, Partizan na 4-9 nije imao drugu opciju. Nije mogao ni u jednom trenutku sebi dozvoli, što kažeš, obaranje forme, nego jednostavno Partizanu je. Ne, u tom Partizan trenutku. Partizan je od na 4-9 svaka utakmica mu je bila bitna. Da, ali vidiš, na primjer, Split, pa neka Jadranska koja je, će se pobediti, pa čak i budućnost, možda i u ovom momentu, ovih 7 dana provedeno u nekom, ajde da kažem, ubijanju, uslovno rečeno, nego neko obaranje da bi sutra izašao na teren potpuno spreman. Tako da, ako neko vodi računa o tome, to je on. Prema tome, jedino kažem ti, ta serija nekad, znaš, prosto uvek imaš u glavi, nekad mora da stane. Ne bih volao da stane. Neka stane na jednoj od dve utakmice, nije realno očekivati, ali zašto da ne? Ako Partizan odigra dovoljno dobro da pobedi dve utakmice, nije se dešavalo baš često da je tako nešto moguće, pogotovo što plejada igrača koji žele playoff, pazi, ti imaš tamo jednog Musu, jednog, ne ukažem, glupo bi bilo da kažem neuračunljivog, nije neuračunljiv, kako da kažem, čovjek od kojeg možeš svašta da očekuješ. Evo, Hezonju. Nemoj neuračunljiv, nepredvidiv. Pa nepredvidiv, tako je, na to sam mislio, nepredvidiv Hezonja koji stvarno može da reši utakmicu. Kad si kod njih, koliko njihovo neiskustvo u ovakvim mečevima je prednost Partizana, pa tamo, zato što su oni u ovom trenutku nekako pozicionirali kao najbolje napadačke opcije. A tamo slačionicu drže ipak najiskusniji. Tamo ako im nisu usadili za ovih godinu dana pojedinim igračima šta će se dešavati, onda stvarno, ja na primjer sam prijatno iznenađen što je Hezonjina forma rasla. Ja sam mislio da će to bude onaj čabar i čabarčina do kraja, jer će onda bude... A Musa ipak držao, već od starta je držao. A ovaj očigledno nešto nije mogao se privikne, pa mu je neko objasnio, čekaj pre čoveče, ti ovde treba da igraš neku ulogu. Ja Busele imao utakmice gde kad šutne, pitaš da li je ovo bio šut na koš ili teo doda nekom u trećem redu. Ali sve to nekako leže, Tavares koji je ipak osnova ekipe i plejada ovih igrača od kojih stvarno, znaš, znam da nema nikakve realnog objašnjenja, ali kad Rudy Fernandez skoči u reklame, ta energija koja se pojavi u publici među igračima odjednom dobije neku nenormalnost, neku čvrstinu, neku nepobedivost. To su stvari koje zaista dižu. Nema tu objašnjenja, trenirali su bolje ili nešto. Jednostavno, tako se desi i postaneš neprelazan za svog čuvara, radiš neke stvari koje nikad nisi, to traje, to kratkog daha traje, to možda traje jednu, ne može to bude serija utakmica, ali kažem, ovo su utakmice gde nema, da ima malo popravnog. Ne mislim čak ni na 0-2 da Partizan gubi šanse. Ne mislim da je na 2-0 sve gotovo. Imali smo i te utakmice u karijeri koje smo na 2-0 pa smo gubili, a to finale od Partizana. Ta Meš Verona koja treba bude čist dobitak. Poraz od u četvrtfinalu protiv Panatenikosa i naša pobeda u Podgorici nad Panatenikosom je bila majestralna. Nema šta prigovoriš, kako smo odigrali. Tako da nikad nije to nešto izgubljeno, ali mnogo će značiti da uđe Partizan bez nervoze uđe, ne od očekivanja šta svi sad pričaju kao nas. Ma kakav kao nas, čekaj bre, kao nas kad dođe, bit će to opšte slavlje kada se to desi. Ali ovo su bitne utakmice i to svaka za sebe. Ako se kiksne u prvoj, postoji ispravka u drugoj, ali ona mora bude mnogo drugačija. E tu sad dolazi mentalni sklop. Ono koliko što čitam, je moguće menjati na jedan dan? Na jedan dan ne možeš da promeniš, ne možeš da promeniš, samo možeš da objasniš. Samo mogu da te poslušaju igrači. Samo možeš da dođeš sa pričom i kažeš ok, to je to. Jel ti je tada za drugi meč, jel ti je jedini scouting prva utakmica? Tako je.
Dakle, nema šta sad, ajde mi da se vratimo sveš kad smo u Beogradu, ne znam šta. Ne, ne, ne. Možeš neku minijaturicu, ali to pitanje, znaš, i ta minijatura se provali, ne možeš da je odigraš sad ne znam koliko beskonačno puta. Ali tu ima, to je velika stvar psihe. Ne upasti u neku da nešto mora, ne praviti stvari koje do sad nisi, ne davati poene iz kojih pozicija nisi šutirao. Znači, ništa ne raditi van onoga. To je samo jedna utakmica. I samo je posmatrati kao jednu utakmicu. Izađeš, probaš da budeš bolji, skautirani su, radiš sve što treba, svaka je za sebe. Ne vezuješ ih u seriju, ne vezuješ ih u konačnu seriju, ne kažeš bit će pet, bit će tri, ne misliš ništa, jednostavno igraš. I mislim da će Obradović uspeti da gro svoje ekipe spremi mentalno. Da li će igrači koji su imali manje minuta i koji nisu zadovoljni nekim, ne da će pokazati nezadovoljstvo, nego nisu zadovoljni nekim svojim statusom i samim sobom, da li će odraditi, što je vrlo bitno, da odrade taj neki posao, da oni budu neki faktor iznenađenja, da uđe neka smirenost u Anđušiće, da on u nekoj rotaciji lopte puć, zvizne dve trojke, znaš koliko to znači, da Nanali bude na tom svom nivou, da on nema razloga i po godinama i po onome što je igrao, da uopšte bude u nekom neobičnijem pritisku nego u regularnom. Panter glede možda, ako im ističe ugovor, ne znam šta se tu dešava, ali žele se oproste sa najboljim mogućim učinkom. Lesor, opet ne znam, kažem šta se dešava. Ne, poslijemo kasnije pojedinačno po igrača. Ali... To su sve stvari gde će svako želeti najbolje. Samo ne izlediti iz okvira onoga što inače radiš i slušati komandu sa klupe. Kuzma, meni se čini, možda sam opet subjektivan, da zaista... Ja evo, kažem da ne pamtim da je neka ekipa koju sam pratio imala takvu dobru atmosferu. Dakle, igrači Partizana, što je vjerojatno nešto što se preliva iz tribine, kada pobede utakmicu, to su bukvalno osmesi kao klinci, oni se tako raduju da je to ona neka najiskrenija emocija. Koliko to može da bude bitan faktor u ovakvom jednom duelu, odnosno u ovakvoj seriji, gde mi se ipak čini da u Realu postoji veliki broj onih koji bukvalno profesionalno odrađuju. Šta se smeškaš? Marko majstor. Jeste majstorac. Sad ću da prosledim. Da, možeš da staviš na naš Instagram. Marko Vlahović je u Madridu. Da, ga posledi meni, da. Da, i u našoj majici. Da, kako car. Da, Marko, hoću da kažem da je Marko mnogo veliki šmekir, zato što smo se čuli juče i on je javio, rekao, momci, ako treba da se uključim kad god samo recite Miksel, mi imamo opciju da uključimo Marka nekim linkom ili bilo čim, a? Ništa, Mare, ne znam koliko pratiš, ali ja ću ti sad poslati, mogu bi da se uključiš i sada, dakle, Zoomom, je li tako? Da, samo da sutra spremim sve to. Ali je li to može večeras? A, je li treba, kako to ide sad? Moram da pogledam, da zakažem i sve to. Dobro, a mislim... Dobro. Dobro, mislim da smo ispucali sa greškama ovim, sa svim što se dešava. Inače, ljudi, još jedno da kažem, ako eventualno pukne stream, pošto ćemo raditi zaista danas prilično dugo, ali imamo svašta da pričamo, ako pukne stream, prebacujemo se samo na drugi stream. Dešavalo se, dakle, možda se desi ponovo. Kogod se ja zezao da se dešava jednom milion. Dakle, dešava se internet šta god, ako pukne stream, i ovdje vidimo ono rest in peace, samo će Miksa da stavi u chatu, će da stavi link i samo se prebacujemo na i nastavljamo dalje. A što se tiče, još jednom da pomenem za one koji su se kasnije uključili, pošto vidim da sada imamo mnogo veću gledanost nego na početku, da ćemo raditi ove nedelje svaki dan, radni dan, osim srede. Dakle, u sredu nećemo raditi, tad ja radim oba meča Evrokupa, kasno se završava i ima svašta još razloga. Sutra radimo posle Partizana, četvrtak radimo posle Partizana i u petak radimo, odjavljamo ove dve utakmice i najavljamo dalje. Ode, a? Ode, Kuzma. Daj, Kuzma, puti. Da. Ono što sam takođe htio da vam kažem je da ima još 150 lajkova do 500 lajka. Prvi freebet će naravno biti u vezi Partizana. Za sada vidimo da ima 60% Partizanovaca, 36% Zvezdaša i 5% je neko treći. Ljudi, što se tiče mene, ovo dok Kuzma nije tu, bolje da pričam sad dok mogu da pričam. Dakle, ja stvarno verujem u Partizan, zato što se vodim kao većina navijača Partizana, vodim se sa nekoliko stvari. Dakle, prvo mi je najveća sigurnost taj Željko Obradović, odnosno njegovo iskustvo, njegova neka smirenost. Druga stvar je ta neka forma Partizana koja je fenomenalna, povezana sa atmosferom. Jednostavno nekako se osjeća nešto u vazduhu što meni prija.
Dakle, jednostavno, evo ja ću to da kažem, to je taj neki osjećaj koji možda i ne može da se ovo odnosi. To je dizel što si mi dao. Taj. Malici. Mada isti takav utisak sam imao i za fudbalere na svetskom prvenstvu, pa znate kako je prošlo. Ali bez zezanja, moram priznati da eto, kada pogledam Ćusa Mateja, kada pogledam njegovu karijeru, kažem, pratio sam ga i u Shanxiu, kada u Kini ne ostaneš duže od jedne sezone, jednostavno imaš neki, ispravim ako grešim, imaš trenere koji su ipak možda više za pomoćnog trenera. Dakle, ovaj Avi Even koji je vodio prošle godine Makabi, on će da menja Nikolu Vujčića da bude sportski direktor u Makabi. Jednostavno, nije čovjek za prvog trenera. Vidi, vidjet ćemo na kraju ove sezone. Ćus Mateo sa osvojenim trofejom. Pa vidjet ćemo na kraju ove serije. Ove serije. Da, da kažem, Ćus Mateo sa osvojenim trofejom poništava celu priču, uspeo je. Ćus Mateo bez osnovnog trofeja, vidjet ćemo da li mu je uopšte... Ali misliš da se tako gleda? Mislim da nije situacija kako Djeskevičiusa gde je ili biti ili ne biti. Ne. Ako on sad, ne znam, šta god u Euroligi, ako osvoji špansko prvenstvo, to je ipak neki zalog. Kako ne mislim da odlazi, nego samo znamo da li ova priča pije vodu. Da. Ali opet ako osvoji špansko prvenstvo, pa nisu svi osvajali duple krune. Tako da, očigledno postoji razlog zašto je dobio poverenje. Ne samo zašto je 20 godina tu, kao, znaš, 20 godina tu, ajde ga stavimo da probamo. Sigurno da je nečim. Ali imamo takve trenere koji su pomoćni treneri, pa onda postanu glavni treneri i nešto se promeni. Mi smo recimo imali na koleđu takvog lika koji je sa nama bio ortak kad je bio pomoćni trener. I onda je postao glavni trener i počeo da izvine narod da se kurči. I onda jednostavno drugačije ga prihvatiš. I na kraju kada smo imali onaj report da ga ovo svi su ga ocenili, znači što ništa ne se promenio. Dakle, bio on, znaš, on je kao bio neki tu pajto s nama i onda dalje posto i krenuo da baca neki. Znači, kada sad podcast i vidi tebi i kaže šta ovaj priča, Tom Kenan, mi neku srednju školu. Sam. E, znaš ko nam je došao? Došao nam je stolicu iznesem na verandu. Gde si bre na verandu? Ili nema, ili bicikl tu nije, a? To. Pa da, čim si tu preko puta, čekaj, rekao si nam gde si. Čekaj, pa ovako zoveš? Rekao si lepo, first name, stolicu. Ne, ozbiljno, šta je Mikloš Kun Saba? Mikloš je Nikola na Majzerskom. Aha. A Kun Saba je mamino devoječko. Aha, dobro. Dobro. Gde stavili smo, Kuzma? Kod lajkova? Ćus Mateo. Da, kod Ćus Mateo. Jesi imao te situacije da nekog da te vodi neki trener kao pomoćni i da onda postane glavni? Ne. Ne, evo razmišljam kroz celu karijeru. Niko od tih trenera nije postao... Jeste jedan i to je napravio ozbiljnu karijeru. Zvezdo Mitrović. Zvezdo Mitrović. Ne, ali on je bio tebi pomoćni pa glavni. Jeste. Prvi glavni trener je bio tebi, Zvezdan. A ne mi je bio prvi, bio mi je pomoćni, ali je napravio karijeru. Ali pritam ovo za Ćusa Matea, da si ti u nekom klubu 3-4 godine. Pa i da ti je on pomoćni, nije mi bio prvi. Ali ima jednu fantastičnu stvar, znaš, on je bio te godine kad je Ruso bio i sad Ruso ima neku migrenu, ostao kod kuće i dolazi Zvezda ako ruke na leđima i kaže, ja ću voditi trening. Prvo što ću vam reći, zaboravite sve što smo do sad radili. Kao zezanje ili? Pa zezanje, daj. Umre od smeha, počne da se smije. On deluje kao tip koji je baš, ono, pa mi smo stvarno ima ona situacija iz Asfilove slačionice gde kaže nešto ih, ne znam, pa onda kaže kao nemamo vremena za slavlje, ali ajde ipak imamo vremena za slavlje, onda ga si ono... Ne, čovek koji u svakoj drugoj rečenici neka zebancija. Znači, prosto ne može, nije mogo da ostane ozbiljan. I drugo, kad se zasmeje, ima specifičan smeh, tako da, eto, on je napravio jednu priču iz pomoćnog u glavnog bez problema. Ali u suštini nema mnogo pomoćnih koji su postojali. Ali što pomisli Željko Bradović koji je odmah postao od igrača prvi trener. Odmah i uvijek prvi, bio prvi trener jest, sa ambicijama odmah, da se osvoje sve. Da. Posle te, naravno, sezone Partizana. Imaš ovog koji kao, šta on radi? Jel on 20 godina kao zanat svoj? Da, to je nevjerovatno, znaš, on 20 godina. Od koje godine? Kada je počeo? Sa 6, znaš. Mislim, nevjerovatno koliko to traje. 20 godina si bio i stvarno ima. Bio je on, kažem ti, bio u Fulham Bradi, bio je u Unikahi, bio je sve po nešto godinu dana. Ali, šta ja znam. Vidjet ću. I za njegovo bio izazov i ja mislio sam da će biti mnogo teže. Mislim da će Real onako da se baš... Ali nekako su očigledno spojili to da je on to nečim zaslužio, što ljudi u Realu bolje znaju. A s druge strane ima neverovatno iskusan tim. U smislu ljudi kojima možda i ne treba mnogo reći, pa je to jedna njemu olakšavajuća okolnost. Možda neke stvari nije ni menjao. Možda su neke stvari, možda će te stvari da im dođu u glave zato što nisu menjane.
Možda je nešto što je već pročitano. Možda je, ima hiljadu možda. Vidjet ćemo, i on daje pečat ovoj celoj priči, vidjet ćemo koliko je spreman. Naravno, ako bismo tako posmatrali, Željko onda nema konkurenciju ni sa jednim trenerom koji je u top 8, ali kamo sreće da je to jedina stvar koja se gleda. Da, ljudi, nemojte zameriti što ima puno pitanja, ali nečistimo, odnosno ne stižemo sve da... Ima 500 lajkova, čovječ, ćemo taj prvi... Pazi, neko kaže, Kampaco očistio pire i zezda se, ja sad kažem, vidim to i onda kažem, nemojte zameriti što nečistimo pitanja. Dakle, jednostavno ušli smo sad u ovu neku priču i... Evo, kad smo kod Ćus Mateja, da te pitate, Dejan, da li misliš da će gurati maksimalnu loptu na centarsku liniju i samim tim eliminisati centre Partizana? Ne. Prva stvar, ono što sam siguran, to je da će morati nešto da se radi dodatno oko Tavaresa. Dakle, svi znamo da treba da se pušta šut i da treba da se pravi faul na Tavaresu. Mislim da će tu biti posebna neka taktika, da će se nešto smisliti. Ljudi ne shvataju koliko je Tavares inteligentan igrač. Dakle, njega vide onako svi kao onoliko čoveka od 2.20 koji je u stanju da pokrije ne ceo reket, nego celu polovinu. Međutim, oni koji prate košarku, kada pogledate njegove izlazne pasove, kada pogledate stvari kako on radi, kada recimo je u stanju da odigra dupli pas, nekoliko puta sam video da on sa onih svojih 2.21 doda i skoka kada vidi da je neko u dobroj poziciji. Pritom, ono što mene oduševlja, što sam video ove sezone nekoliko puta, kada on sa onolikom visinom i sa onolikim rukama vidi da je u šumi igrača, zna onako da spusti šmekerski loptu nekome koji je na ziceru ili u odbrani kada je da na defanzivnom skoku da je samo ćušne nekome. Ima malo tih centara koji imaju taj osjećaj. I to se kod Tavaresa ne vidi zato što je jednostavno onako deluje ko, ja njega kada razmišljam da vozi kola, meni on ko onaj burazir iz maratonaca što mu viri glava iz šibera. Dakle, jednostavno tako ga zamišljam, da ne postoji auto gde može Tavares da sedne i ono da kulir. Moj drugar Boža, sećam se i moje keca, Boža visok 2.17 i moraju da skrati menjač na kecu, zato što jednostavno desna noga je bila i onda ima onako nizak. Kažu da su nam gledali Gilića i Cvetković kako izlaze iz Juga. Iz Juga? Da. Ili sa zadnjeg? Pa verovatno su izbacili prednje. Da. I imaš još jedno pitanje, da li će širiti Smiley upravo ono što je radio i izvlačiti Tavaresa, što je potpuno legitimna stvar. Ja ću vam reći jednu stvar iskreno i nadam se da ću pogrešiti, ali ja mislim da će Smajlagić možda imati manju minutažu nego inače. Eto, jednostavno, prva utakmica može mnogo toga da pokaže, ali ne očekujem da Smiley igra ne znam koliko, zato što jednostavno je on ovde možda previše neiskusan. On je i dalje igrač koji je na mnogo boljem nivou nego prošle sezone i na mnogo boljem nivou tokom ove sezone kada je bio povređen. Ali Smajlagić je i dalje klinac koji je sa fantastičnim fizičkim predispozicijama i gde mislim da je kod njega, ono što sam pričao o Avramoviću, da je kod njega možda želja veća od mogućnosti. A to protiv Reala, ti možda napriš jednu ili dve greške ili tri greške. Mislim da je bilo jako lepo kada bi uradio nešto što nije u Beogradu, a malo je falilo to da posterizuje nekog od tih centara, daj Bože Tavares, i da će to da mu da neku posebnu snagu. Ali iskreno što se tiče tog širenja i svega, ne bih smeo da se oslanja mnogo na Smajlagićev šut, iskren da budem, zato što ipak je njegovo neiskustvo veliko, normalno je, jednostavno on je tu, ko ima mlađe njegov Partizanu, Tristan je mlađi, ne znam da li imaš neko mlađi. Tako da ne znam, daj Bože da bude tako, ali širenje Tavaresa sa Smajlagićem nešto mi baš ne ulije. Ivan i Nikola nam javljaju da Poirier ne igra. Ne igra Poirier zbog kolena, ali sam opet čuo da postoji neka mogućnost, ne znam šta, nije igrao sad protiv Juventusa, to sam čak hteo da pitam ovde nekoga. Da, evo kažu da je najavljeno da ne igra. Poirier je centar koji je potpuno u senci Tavaresa, govorimo o jednom fenomenalnom centru. Dakle, Poirier je posebno tako iz drugog plana kada deluje. Dakle, on u Bostonu nije imao neku veliku minutažu, ali generalno ja njega pamtim kao nekoga ko odrađuje jako dobro posao, koji zna da pogodi slobodno bacanje kad treba, ko zna da pogodi trojku ako treba. Onako, jako dobro pokretan za svoje dimenzije. E sada, Kuzma, ajde taman tebe da pitam. Real ima nekoliko igrača koji se vraćaju iz povrede, bukvalno. Dakle, imaš Williams Gosa, imaš Ljulja, imaš Randolph koji nije igrao čovjek cijele sezone, sad bi trebalo da bude neki faktor. Kako je tebi to bilo lično, kada si recimo imao duže povrede pa treba se vratiš, ali nikad se nisi vraćao u nekom ovakvom vrtlugu gde mora da se dobije bilo šta. Mislim, da, to je isto takođe prednost Partizana, što Partizan nema povređeni igrači, dugo su, dakle, nema tu nekih promjena.
vratio se Balša i ja iskreno očekujem da Balša odradi jedan deo posla. Možda čak da ne da bude bitniji faktor u seriji protiv Reala, ali da on, da možda više možemo da očekujemo od Balše, neko očekuje 2 minuta, neko ne očekuje ništa, ali možda njegovih 5 do 7 minuta, možda pre nego Smajlagićevih, ne znam koliko. I volio bih da njih dvojica, recimo, ako mogu naprave neki balans i da, da se dobro dopunjavaju ako su na trenu zajedno ili kada, kada jedan menja drugog. Ali reci mi toliko povreda. Jako je teško, jako je teško, zaista, da se, da se ubaciš u tu utakmicu na način sad sam ja u onoj mojoj formi, koliko god želeo, voleo, odsustvo s terena, evo pogledaj Randolph koliko to traje i koliko... Pritom veteran, pritom 2-11, toliko ozbiljne povrede. Pogledaj Bjelicu koliko je odsustvo i kako izgleda kada se vrati, pogledaj bilo koga, to je ogromna pauza, jedan koji je to isto preživeo, to je bio Ljulj, nikad nije bio više onaj Ljulj, se slažeš da više nije to bilo ono što smo gledali od njega, tako da... Ali u nekim utakmicama da to može da bude onako inspiracija. Bam. I tada i ko zna kada. Tako da slažem se da su to igrači koji nose to breme da nisu u formi, ali ne treba ih poceniti, ne treba ići tim pristupom. Jednostavno to su igrači koji mogu da naude. Svaki od njih može da nađe svoju ulogu taman onoliko što je rekao, što kaže da je rekao Messina, koliko znaju neke stvari da urade. I onda si u problemu. Prema tome, mislim da svakako ono što sam rekao da Partizan ima kraću klupu i da je to u stvari možda i najveća prednost Reala u 5 utakmica koje su u jako kratkom periodu i zato treba biti pametan, zato ne treba izgoreti, ne treba ništa uraditi u jednoj utakmici jer jedna utakmica ne rešava, već biti spreman za tu seriju i izvući najbolje što mogu. Svaka čast Urošu Novakoviću, što nadam se da nisi, ako možda se pronađe na netu, ali zaista Javier Imbroda je bio trener te godine kada su Josep Maria i Ćus Mateo bili zajedno njegove asistenti u Realu. Posle njega, ako se ne varam, došao onaj Argentinac. Pre toga je bio Scariolo ili posle toga je bio Messina, sada sam ja se pogubio, ali znam da su njih dvojica bili u jednom trenutku zajedno asistenti u Realu. Kuzma, hoćeš da prelazimo na igrače ili evo ima ovde još neki pitanja, ajde, pitanje je kako u petorku Partizana očekujemo, očekuješ neko iznenađenje tog tipa, bar jedno, nekog, šta god. Kažu da je operisus lepo crevo. Crevo? Da. Sam čuo da je koleno. Kaže, ko nam kaže, grobar jug. Pokojni Dare Damjanović, koga ja često pominjem, koji je bio zaista jako dobar drugar i odličan basketaš, operisao je kilu ili slepo crevo. I doktor mu kaže mesec dana ne smeš ništa radiš. I on sutra igramo na starom dipu i onako trči pa malo onako Jok ne sme ništa da radi. Krvari, znači potpuni haos. Dare legenda u svakom smislu. Kuzma, petorka, Partizana, šta očekuješ? Jel očekuješ neko iznenađenje, tipa ono ludo iznenađenje, od jedan Balša počinje u petorci ili tako nešto? Iznenađenje će biti, ne mogu da očekujem, možda i Tristan bude na parketu na početku, možda i Trifa bude na početku na parketu, malo da iznervira nekoga ko bi trebalo da nosi glavnu ulogu u Realu. Ne znam ni kako će oni reagovati, da li će to biti opet neko iznenađenje, ali ono što znam, Fernandez ne trpi blisku igru, Ljulj ne trpi blisku igru, dakle to treba budu opterećenje njima. Ćaćo se jako dobro snalazi sa loptom i on retko dolazi u te probleme da baš možeš da igraš pressing na njim, zato što je lopta kod njega. Ali Ljulj kad izlazi iz bloka, što si dosadniji, što si bliži, Fernandez naročito ne trpi više kontakt, možeš da ga isprovociraš, može i onda isprovocira nekoga, treba biti oprezan. Najantipatičniji igrač, nema mnogo razloga, fenomenalan igrač, ali prosto ne verujem da ga iko van Madrida simpatiše prema tome. Takav mu je karma i ne treba ga otpisati bez obzira na broj godina koji ima, donosi taj pop, tu neku snagu ekipi, donuje snagu ekipi Španije na evropskom prvenstvu, jebi ga. Tako da vidjet ćemo. Partizan, verujem da treba da, nadam se da spavaju mirno, da su spremni za utakmicu,
da je sutra samo jedna utakmica, da ima još mnogo toga da se igra. Misliš stvarno da igrači poput Avramovića, Lesora, koji su uvek onako kao uključeni u struju da mogu da spavaju mirno pred ovo što... Kad kažem da mirno spavaju, da nisu, ne lupaju glavom u zid i ne bacaju loptu u zid i ne lome, znaš, nego jednostavno su u miru sa svim instrukcijama koje imaju da ja nisam spavao do 3-4 nikada, mislim, prosto takav mi bio ritam. Samo me ostavi, samo me ostavi ujutru da spavam i meni je sve okej. Ne moram na doručak. Kad su ukinuli doručak, bio sam najsrećniji čovjek na svetu. Nisam doručkao nikada, i onda je bilo jedno pravilo, mora. I onda ja ustanem, ali bukvalno, samo navučem ovako preko pidžame, navučem duks i ovako sedim. I oni kažu, gotov doručak i ja odem i spam. Ljudi, još jednom izvinite kako što... Kako sam dočarao ovo? Neviđeno, kada bi mogao ponovo, bilo bi sjajno. Jel imaš osporan snimak, Miksa? Ne, Miksa, bolje aksijom budu na popravci slušalica. Pusti ovo Kuzmin usporen snimak. Leksa, hvala za donaciju. Šta će nam slušalice uopšte u životu? Da li je ovo najslabija ekipa koju Željko vodi u top 8? Pa ja iskreno sad ne možemo da kažemo, ne mogu da kažem najslabija ekipa. Ne, ali tako je odmah najslabija. Da, nije to uredno. Teško je reći zato što... Ne volim ja te takve kvalifikacije. Majke? Ne, naravno, ne samo zbog kvalifikacije, nego jednostavno, znaš, može pogrešno se shvati. Ali da li to možda bude prednost, Kuzma? Zato što niko možda ozbiljno računa na Partizan. Ma de ne računaju od malo sutra. Pa evo, Kladionica ja prve na računu izašlo nešto je Partizan. Ma pusti, šta Kladionice znaju? Kladionice vrlo često pogađaju to za Euroviziju. Znači, ako hoćeš da vidiš i ono, kako zove, ono stranke, to, čim vidiš taj procenat stranka neka, to ti je provereno. To je lako, to su izgovorili. Miš da Euroviziju nisu, Euroviziju se kao pitaju... Ne, Eurovizija glasaju građani. Da, sigurno, da, poznato. Stovale 100 milijardi miliona poruka i kao, jevo te, drugi smo, kao, nije vredno. Možda bude prednost Partizana to što ipak... Ne volim te statistika. Ne, ali u smislu, Real stvarno ima obavezu da ovo dobije. Za Real je neuspeh sezone ako oni ne uđu na Frankfurt. Naravno, ali vidi. Smak, a za Partizan neće biti smak sveta? Neće. Zato ne volim što se dovelo na to da je sad ovo kao... Znaš, podiže se na nivo toga. Nema razloga. Treba biti potpuno smiren i iskreno u svo uvažavanje, ali sad da pričamo... Samo su drugačije vremena, moramo da znamo da su drugačije vremena. Dakle, verovatno ovi koji su napisali da li je najlošiji, pa ne bih se zakljao da je Juventud bio neko svetsko čudo kad je Željko s njim uzeo titulu. Ali dobro, bili su oni finalisti proti Partizana i u tom trenutku okay. Se znalo da je potrebno još nešto sitno, ipak su bili sve tu. Sve okej, okay. ali hoćeš reći da ono kao, kako si impresioniran onom petorkom, pa nije. Ti nisi zakačio nikog iz Juventuda, ovo Gioffrese, oni su stari od tebe značajni. Mlađi su oni od mene. Evo ga. Bio pionir. Ima 500 like, čoveč. 500 like, fali još malo. Ali evo ga, Mare Laković kaže da se čujemo, zovemo Mareta na Viber. Pošto je ovo sa Zoomom malo teže, tako da evo, možete vidite kako zovemo Marka Laković. Pa stavi na mikrofon. Stavit ću, pa neću. Stavim sad kad se ne čuje. Sada stavim ovako da sebe gledam. Da stavi na mikrofon. Pozdrav Predragu iz Crvenke. Gde si, Mare? Mare, kako se čuje ovo? Odnosno, Mikse, kako se čuje ovo? Priči, Mare. Čekaj sekundu, čekaj da ja uđem da stavim Bluetooth slušalice. Nemoj mi slušalice, molim te. Nemoj da nas pominje slušalice. Mi smo ovdje sa slušalicama tanki, tako da vidi se koliko je Kuzma čupav i koliko ja nisam čupav. Tako da slušalice nam ne rade, ali ne znam da li nas ti čuješ sada i da nas čuješ uopšte. Čujem vas. Sjajno, Mare. Priče nam šta radiš, kako je tamo? Evo, bukvalno sad šaljem ekipi sa svojih kluba neke izjave. Da li je realno da moram za toga? Češ da prekidamo, Mare, ako se obavezi? Mi te čujemo, ali čujemo i Burazira ovog iza što priča na špansku. Javi nam se posle. Javi se Luki oko 3. Mare, hoćeš da prekidamo, Mare? E, ja čujem, sve okej. Ti čuješ nas? Mare, jel se čujemo, Mare? Jel ima još nekoga u live-u? Jel se oči se svi? Mare?
Ma Mare mi raspustio telefon pored sa strane. E, miksa, ugasit će mi se TV tamo. Mare, mi tebe čujemo. Što evo pričaš, Kuzma, sve vreme, čekaj da čujemo. Mare, jel si tu, Mare? Samo priče, priče kako je, šta ima? E, evo ništa, pravo da ti kažem, sad gledimo posle celodnevnog tabananja, malo se ceo, tu je pivce, tu su načasi, tu više nisu završeni. E, uopšte nisam stigao toliko da razmišljam o košarci i o Partizanu, malo te ne uopće, tako celog dana je baš onako, nadam da ćemo še čuti, jer je baš onako je... priličan utisak, ono, sam bio ni svetak kada sam krenuo na put da idemo mladi i svega mi je onako bilo, znaš, bili smo sad na treningu, ali totalno mi je pošarka nekako za sada, bar u drugom planu. Imam osjećaj, ne znam, da ste vas dvojice imali priliku da budete u Španiji, ali bukvalno prebačem jun mesec, ono, iz aprila, gdje kod nas imaš, ono, jedan dan 10 stepeni, jedan dan 20, pa kiša, pa ovo, ono, ovde je, ono, rano, najblaže, najlepše leto. Bio sam u tom parku tretirao, ako nije bio to prilike 70 parkova skupljenih u jedan. Da. To je ogromno, ne, nevjerovatno koliko je veliko. I, i nekako mi liči na to drveće, vegetacija je isto kao u Beogradu, ali je jun, umjesto april, u kom sam bio da jun. Da. I to mi je onako baš upisak i nekako ljudi toliko, ja i mi šetamo grade i onako znamo koliko ljudi rukujemo s ljudima opušteno, svi kafići su puni, svi su naravno kafići na otvoreno zato što je mnogo lepo vreme i nema potrebe da sediš unutra i nema potrebe da ljudiš ovdje u farmerkama i drugim kafićima. Mare, rekao bih da uživaš, a? Rekao bih da uživaš, da je baš lepo, tako mi neko deluje da si baš ono zadovoljan. Jel imaš nekog live? Pa da, baš je nekako blago. Miksa, koliko nas ima live? Dva. Za sada su samo onako neki pozitivni utisci i kažem da uopšte nemam neki osjećaj, evo, razmišljam kao ja i slabo se čujem, da se uključim večeras i to, kako i košarci ja da pričam, znaš, ništa mi... Nećemo košarci, Mare, samo nam reci za kraj, kažu ljudi da se malo slabije čuje ova veza Viber pa na mikrofon, samo nam reci, jel prepoznaju Miću tamo, jel Miće tamo, jel ima neko da ga na ulici prepozna ili u kafiću ili negde kao košarkaša kakav je bio vrhunski? Savršeno priče španjski. Gde je Miće? Zanimljiva situacija, dolazimo na trening sad... Dolazimo na trening sad pred Partizan i čekamo da učimo, naravno ne možemo da učimo, sad čekamo da... Ne možemo da snimamo sve, ali bio tu neki litvanski momak koji piše za onaj basket news. Aha. I kao on da je Miće, i on. I kao, pita ga Miće kao da se zemlju se ili Kaunas, on stao Kaunas. Kao ja sam igrao za Ugiris, kao. A momak je otprilike imao 3-4 godine kada je Miće igrao za Ugiris. Strava. I nema pojma, kaže Berić, on nema pojma. Kad je rekao s čim je igrao, da su bile poslednje Sabonisova sezona, i ne znam bilo šta, onda se momak setio da je to bila ta godina u kojoj je Žalgiris za malo išao u F4. I kaže, pita Miću, jel ti imaš i dalje noćne more? Sorry, ne znam, izgubili smo stadije, ne znam, tako mludilo, ja se ne mogu da kažem da se osjećam toga, ali eto, taj momak koji je zvanac novinar, inače, je, nije znao Miću, ali znao i Spotiću dolazi. Mare, želim ti da sutra sve prođe kako treba, nadam se da ćeš da uživaš i u pobedi Partizana i u Madridu, a bilo bi lepo da se čujemo posle meča tamo negde oko 12, pretpostavljam da nećeš spavati, jer tad možemo neki Zoom da obezbedimo, pa hoćeš na taj način da zakažemo sutra neki Zoom, neku varijantu. Može? Dobro,
Da se vidimo. Ja to. Ne vidim. Ne vidiš, da sam uključio to, ko zna šta bi se puklo. Ali Mare, uživaj, šta da ti kažem, nadam se da su ljudi bar malo čuli, hvala ti što si prenao lepe stvari, hvala ti što nosiš našu majicu tamo u Vizink Areni i čujemo se sutra, šta da ti kažem, nadam se da se čujemo posle pobjede Partizana. U svakom slučaju, reci mi samo za kraj, u Beogradu sve ok, ponedeljak, sve kako treba, prošlo. Videli su majicu i odmah su rekli, ovo je 1-1. Pa normalno. Mare, u Beogradu sve ok, jeste, a? Da, i ono što je trebalo juče, super. Divno, fantastično. Mare, uživaj pa ćemo se čuti sutra. Ćao, brate, živjeli. Ćao. Nadam se da ste čuli Marka Vlahovića, a nadam se i da ste čuli kako Kuzma to prekida onako. On ne zna da ovaj sada čuje i njega kada čuje i mene i onda je sve krenulo naopako. Kažu da čuje više Kafić nego Mark. Ali Mare je stvarno top i vidjet ćemo da se čujemo sutra kada završi, kada budemo uključili Zoomom normalno, dakle ne ovako da bude improvizacija. Kuzma, Željko Bradović je vodio Real Madrid 3 sezone, bio prvak. To je sve bilo pre skoro 20 godina, jel to danas ima neku težinu za Željka, za te navijače, za bilo koga, u smislu da može da bude bilo kakav, ne faktor, već nešto što ima neku posebnu težinu. Šta, ja mislim da to klubovi... Izvini, malo pre kaže čovjek, kaže Kuzmo ovde svi pamte po dobrom, budućnost, svi ga pamte, možeš misliti onda kako je što se tiče Željka tamo. Sad ste joj kažem, pamte ga kao mene u budućnosti. Rekao je, momak. I u Beočinu, ja kad dojem u Beočinu, znaš kako me pamte? Tamo ga pamte, to sam vidio ja. Oj, da, znaju ona dvojica. Vidi, to je klub koji drži do tradicije, to je klub koji ne zaboravlja igrače i trenere koji su manje učinili za Real nego što je uradio on. Verujem da će imati odličan prijem, verujem da će se podsjetiti kad dođe, dolazio je mnogo puta od tada, dolazio je i bivao pobednik u tom istom Madridu sa svojim timovima, tako da mislim da imaju razloga da ga pozdrave i u krajnjem slučaju pozdrave jednog trenera kakvih nema mnogo, je li tako? Da. Nema uopšte, čim mnogo. Pa, znaš, ne možeš kažeš uopšte nema, da što su neki na putu da budu, ali teško da će u ovom novom vremenu uspeti da istraju, da će biti strpljenja za njih, da će biti strpljenja navijača, da će biti strpljenja uprava, da će biti strpljenja samih trenera, to sam negde napisao skoro. Znaš, oni se troše nenormalno. Gde si napisao, kod nas na blogu ili negde? Ma negde za neki strani časopis. Šta, troše se? Prošao je fenomenalno, da, oni su kako pametan čovjek. I hoću da kažem da je... Da se troše, tu da se nekada Željko, da, nekada Željko ne tako davno imao 40 utakmica, ima 66. Od 66 imao je nekih 50 blizu nervnih slomova. To je ozbiljan stres. Ali mislim da je jedan od onih tipova kao Homer Simpson, ima jedna epizoda Simpsonovi gde on kao štekuje u sebi to i onda se ne znam šta desi u njemu. Ja mislim da je to za njega ventil onako da jednostavno i da ga Partizan radi možda više nego bilo koji klub u karijeri. Sve si u pravu, ali to troši čoveka. Znači, znaš, pitanje koliko mu sad, mi ne znamo koliko se Željko oporavlja od nečega i koliko mu treba vremena i tako dalje. U svakom slučaju ono što je pokazao da je još uvek majstor zanata i samo govorim da je ipak to malo ubrzanije. Pa sa tog aspekta, ako će neko u periodu u kojem je on osvojio 9 titula imati 4000 utakmica, a on je imao 1200, znaš, nije normalno da ne bude potrošnja veća. Prema tome, dao sam malo veći broj, ne mislite valjda da mislim da će biti toliko utakmica, ali govorim čisto o sa aspekta zaista velikog stresa koji svaka ta utakmica čini. Vrati samo film, budućnost je pola koša, Split je pola koša, a to kao treba da budu manje stresne utakmice. Da ti hoću ti kažem da se unese čovjek potpuno i u to, tako da kad ih sabereš sve bude ogroman broj. Ali baš iz tog razloga treba da ga poslušaju, pošto ima najviše iskustva. Njegovi igrači moraju da izađu manje nervozni. On ima prava na nervozu koju će sigurno prikriti i mnogo će zavisiti od toga naravno kako Partizan igra. Ali ona poenta je samo da ne pada negde moral. Ako se otvori utakmica loše ili bilo šta, Partizan je nadoknađivao ozbiljne minuse u jednoj konstantnoj igri, u jednoj igri koja nije imala padove, prema tome sve je moguće. Ja bih svu nervozu prebacio na Real. Ali igrači svoje, kao on. Zato što si potpuno u pravu. Njima je ovo na neki način obaveza.
Partizan može samo dobije. Kroz ovu seriju utakmica Partizan apsolutno nema šta da izgubi. Prebacili smo 500 lajke, si sad zadovoljan. E, sad do 600, sve smo čekali ovoliko, sad do 600, bajao, da pravi free bet. I nisi, ovaj, nisi, pazi, imamo 1500 ljudi, 1500 vouca imamo, 1500 glasova. A samo 500 lajkova. Znam si gde bi nam bio kada imamo 1500 lajkova. Ja ne znam šta je s tim ljudima. Da li ja moram da ih pozovem ovako mater? Da, moraš, moram da... ajde, da zove ih da lajku. Ajde, lajku. Vi svih 36% zvezdaša, da izađete makar, makar 36, koliko je 36% od 1500? Pa toliko imam. 36% od 1500? Pa toliko imam. 54. Ljudi, prvi free bet će biti sledeći. Dakle, Željko Obradović ima 9 titula. Poslednja je bila 2017. godine. Kada je osvojio 8. titulu? Koje godine je osvojio svoju pretposlednju ligašku titulu? A nemojte gledati na Google. Ne mogu da stignu da odgledam na Google. Tako da, prvi free bet će biti, dakle, vrlo jednostavno da stavite godinu kada je Željko Bradović osvojio svoju 8. Evroligašku titulu. I ko prvi odgovori, dobija 1000 dinara od MaxBeta. Znate za proceduru, pošaljete na lukajkuzme@gmail.com. Vaš Max Bet. E, dok ti ajde, čekaš nalog. I gledaš tu odgovore, ja jednu preporuku za nešto sam gledao i dana. Uje. Aha. Nažalost, otišao je bez mnogo pompe. Princ, znaš da je umro pre 7 godina, Ivote. Princ? Da. Kako ne bi znao da je princ umro, pa njegov Purple Rain je krenuo da me stiže tek pa već 7 godina, čovječ. Da je toliko prošlo, to je pođeš da kaš. Da. Znači, preminuo je i otišao je ne uz mnogo pompe. Možda nije bio omiljen ovim prostorima, ali mislim da je stvarno bio vrsan muzičar. Možda nije bio omiljen ovim prostorima, što se zamerio nam, princ. Pa znaš u kom smislu nije bio? Ne. Samo mislim da nije bio priznat kao muzičar. Voleo ga je neko, bilo je ljudi koji su ga volili. 80-ih u Bravu su izlazili uglavnom njegove slike, mi ga nismo podnosili jer je delovao malo... Ali... Godinama sam shvatio koliko je u stvari vrsan muzičar bio. Ima fantastičan live na YouTube-u. Sviraju Playdate Funky Music White Boy. Uživo. Svi oni, one dve devojke za klavijaturama. Šest devojaka. Igra i bubnjar crni koji lupa i on koji jednom levom rukom, ne desnom, lom, ja. Levom lomi gitaru. Znači, 13 minuta, mislim, traje uživanja. Ja moram priznati da u kolima kada sam, ne znam da li Purple Rain ima, osim onog spota, da li imaš nešto onako da je deo, ali spot je baš dobar, ono kada on priđe, izađe i kaže, ne znam, ovo je za ne znam koga. Jedan od najemotivnijih momenta je kada on uzme i kada poljubi onu devojku koja svira gitaru, inače njih dve su napravile odličnu karijeru, obe, čak ima priča da su jedno vreme njih dve bile zajedno, ne zajedno u bendu, ali što se tiče princa, nekako mi se čini da tek kada umru ti likovi, kada više ne prave bilo kakvu muziku, dakle njegov prime je bio koje? 80-90? O posle... Da, i kraj 80-ih, početak 90-ih. Da. Ali tek onda počneš da ih ceniš. I svi su otišli, viš, kad pogledaš... Upravo kažem, on je bio strahovit muzičar. Da. Ne, na stranu, da li ti se dopalo sve što je svirao? Prva asocijacija na njega ti je šminka, ovo, ono, da, neke... Da, i visina, to jest nizina. Ali pazi u čemu je fora. Među prvima imao spektakle od koncerta. Svaki taj video spot koji je rađen uživo, koji je bio, da. To je bio spektakl sa mnoštvo devojaka koje fantastično pevaju, sa mnogo instrumenta koji fantastično sviraju i on koji je cepao gitaru poprilično ozbiljno. Mateja Babić je dobio prvi free bet. Bravo, Mateja. Mateja, je li stigao free bet od petka? Ja nešto da su javljali da nije nešto. Ko bre javljali? Psuju, mora psuju, mi se da ih banuje, dakle, prete. Ma banuji sve. Ko, ne, ko dobije free bet, njega banuje. Znači, da. To je da više ne može da, to ne pravilo. Mate, nadam se da će u Aranđelovcu sutra da gori, piši šta i kako. A za tebe imam free bet pitanje. No, ajde. Gde je rođen princ? Evo, pošto si ti. U Tennessee. Ne, ima veze s tobom. Ha? Koji ti je omiljeni klub u NBA ligi? Minnesota. Čovek, rođen. Da, Bob Dylan. Je li tako? Da. Kako se zove ono mesto gde je rođen Greg Popović? Sad sam ja pomislio na to ono. Gde je rođen Greg Popović i ko još? I Michael Jackson. Znaš kako zove Michael Jackson u Švedskoj stvarno? Po tom mestu. Mickael Jackson. Života ima. Mickael Jackson? Mickael Jackson. Je, znaš da moj drug Željko iz Francuske... Je u stvari Michael Jackson. U stvari još i živ. Dolazi mu prijatelj
i kaže, nabavio je karte za Michela Jacksona. Da li bi on išao da gleda? I kaže, ne pada mi na pamet, nikad čuo. Nisi čuo, kaže, za Michel Jackson. Kaže, nikad. I nije shvatio da ide i nije otišao. Pa je sad pitanje, a ko je Michel Jackson? Pa to je njegov brat. On je svirao klijaturu. Johnny Cash je Tennessee, Johnny Cash je ozbiljna glava. Johnny Cash, pobrkao sam je. Da, ni dvojcu je a pogledao si me malo za jednu toliko, je, jednu ne, toliko ih je lako pobrkati. Da. Pa Prince, Johnny. Ljudi, da pređemo mi na igrača. Kad smo kod Johnny Cash-a. Kako se ja krevo da Partizan ovo ona, Johnny Cash-a. God gonna... Koja? Struck you down. Oh, kakav spot, kakva pesma. Yes. Svi oni koji su učestvovali. Fenomenalno. Pa kogu hunt učestvo, you down, nije struck you down. God's gonna hunt you down. Svi što učestvuju i poznati, to ono. Što, svako, ono svako po jednu čenicu, to. Da. Da, kakav da. Spot. Evo, sad se naježi. Jeste. Johnny Gotovin. Slušao country? Johnny Gotovin. Slušaš country? Da, pa obično kad odem na žabljak, onda pustim country. Ali ne slušam country. Žabljački country, znaš, lokalni country. Zaista ne slušam country. Pa kako slušaš Johnny Cash-a i znaš... Johnny Cash, rekao sam ti tu taj spot. Slušam Johnny Cash-a, ne slušam country. Ha, dobro, imao sam devojku u jednom gradu. Devojku u jednom danu. Sad ću ti ja reći. U jednom gradu sam rekao, ali je fenomenalan spot. I svi koji su se naravno odazvali, odazvali bi se ja da me neko zove. Fenomenalan je onaj crno-beli sa svim učesnicima. I melodija koja je prilično jednostavna. Što tako što je rasistički? Malo prikaže za bubnjara Prince u goni ceni, sad se crno ili beli, crni beli. Šta kažem, šta kažem? Ne znam što mi to radiš. Kuzmi, ima još za tebe još mnogo pitanja u vezi... košarke. U vezi košarke. Kokošarke. Ali ajde još jedno pre nego što pređemo na igrače. Moram da se vratim na trenera, nemoj me zamriti Kuzma, ali stručni štab, Ćusa Mateja isto skroz španski. Uglavnom su to mladi momci, dakle onaj ćelavi s bradom kažu da je odličan fizio, da je fenomenalan, a nekako mi više bre nade uliva i Željkov tim. Dakle, mi sad uvijek isturamo Željka, on je prvi taj koji potencira svoj tim. Gde ti imaš ljude koji sa njim rade toliko dugo, gde se sve poznaje, dakle svi se znaju ono što se kaže u brg, znaju se na osjećaj. Ovde za, i za te momke, ja mislim da je jedan novi, oni su onom ufrčkanom kosom što liči na Trinkjerija, ali za njih je ovo novo, da im je Ćus Mateo prvi trener, da su oni sada u nekoj ulozi. Dakle, mnogo je veće iskustvo igrača na terenu nego svih njih zajedno. Znam, vrlo je bitna uloga koju ne znamo. Vrlo je bitna uloga Ćus Mateja u periodu kad je bio pomoćni trener. Zato i kažem, da. Pa ona je bitna, ona može bude dvojaka. Možda oni igrači kažu, ma daj, pusti ga. A možda su ga uvažavali, možda je bio fenomenalan. A slažemo se da je sad potpuno drugačije. Potpuno je drugačije, ali to bi se videlo već do sada. Da. Zato što je mnogo teško preći iz te uloge i sad kao, znaš, dojuče si bio, dobro, Rudi, nemoj malo da se nerviraš, ajde, Pablo je malo nešto nervozan, ajde, skulire. A sad tuđi vamo. On kao, šta si rekao? Razumeš, mislim, sve može, ali mislim da imaju respekta jer radi se u jednom klubu u kojem je to apsolutno neminovnost. Mislim da bi, da ako imaju neki projekat koji žele da uspe, da se svi posvete tome. Tako mi deluje. Naravno, uvijek ima nekih, pa evo u krajnjem slučaju, kažem, nisu se svi prilagodili. Možda Hezun je nešto iz tog odnosa nije prijalo. Mi ne znamo. Možda je imao drugačiji odnos prema ovim drugim igračima, prema njemu nije, možda on zaslužuje ili misli da zaslužuje bolje. Tako da to su teške stvari, ali ovo mu je ozbiljna škola. Retko se dešava, zaista se retko dešava, da toliko dugo budeš pomoćni trener pa da uskočiš u mesto prvog. Ne verujem da ih ima baš mnogo, mada mi je Ivan napisao da je Džile bio pomoćni trener, tako pa je. Jeste. Prema to, ali ne baš 20 godina, nije baš bile Džile bio 20 godina, tako da mislim da ti koji imaju i harizmu i želju i sve to, da se jednostavno usude mnogo ranije nego što je to uradio Ćus Mateo. Meni on deluje poprilično, koliko ima godina? 55. Pa, možda i gore dole. Gore dole i jedna godina. Mator. ali pazi, on je bio asistent samo u Realu, on je bio asistent i u Nikahi, bio asistent, rekao sam ti, on je došao kao asistent. Znači nije kasno, a? Nije kasno. Jednu godinu uzmem, budem asistent i onda ba! Pazi, pričao mi je Milinko Pantić, sveća se Milinko Pantić. Kako se ne sećam? Milinko je najveća legenda koja postoji, dakle on je došao u Madridu, se nađemo i Milinko mi tad priča kako je dobio, radio valjda u Grčku ili radio negde u nekoj onoj egzotičnoj zemlji, neki Emirati i onda imao neku ponudu da ne znam šta radi. I onda mi je izgovorio rečenicu koju ću pamtiti. Kaže, ja imam
To mi ti reci, da li da si trener, da li bi ti to značilo i kako bi uopšte vodio trenerski posao. On mi je rekao, bio mi je trener taj, stvarno sve, znači ozbiljne glave, Radomir Antić, ne znam ko, znači, i kaže, od svakog sam uzeo pomalo i dao sam neki svoj šmek. Ili to buć kuriš da bi bio jest, trener? Jest, da. To su jako, ti mora prihvatiš sve neke dobre stvari, da odbaciš, da prihvatiš neke loše stvari, da ih probaš sam, ne znači nužno da su loše. Nekom je upalilo, nekom nije. Ali mora budeš otvoren, mora slušaš. Ne slepo da veruješ. Zato mora imaš sa više strana da prihvataš. Ali mahom, vrlo su slični naslednici, je li tako? Tako je. Pa što je potpuno normalno. Međutim, treba imati širinu uopšte to prihvatiti. Treba imati sposobnost da kad ti se okrene prvi trener i svašta ti kaže, a to se dešava, to verujte, dešava se, da progutaš to i kažeš, ok, to je sad taj moment, idemo dalje, jer to se sve izgladi na kraju. I naravno izgladi se ako su bili pravi savjeti, zato što ne vidi prvi trener sve, niti je dužan da vidi sve. Zato je bitno da ima desnu ruku kakav je odnos bio, na primjer, između Obradovića i Tudisa. Ne verujem da se nikad nisu posvađali, ili tako? Ne verujem da ovaj možda nekad nije prešao granicu. Ne verujem da je sve to izgledalo. Možda u ovim posljednjim godinama. Ali, ono, kad je tek 99. ne verujem baš da je bilo nekih svađa, ne znam kako. Pa upravo, ne. Vremenom, kada već ono i kumovski odnosi sve prijateljski, pa jednostavno kažeš. Ali hoću joj kažem, i tada je bilo nekih eksplozija da samo kažeš teramo dalje. Zato što mislim da to pokazuje granicu do koje možda ideš. I treba budeš zaista spreman na sve. Tako da tih koji imaju tu harizmu i koji će se zadržati u krugu u kojem se zadržavaju, neće svi. Ali evo, videli smo nekoliko ovih, kako si rekao, nekoliko debitanata, je li tako? Da. Pa evo, kad pogledaš Ćusma Steo, kao debitant je u top 8. Kataš, kao debitant u Euroligi je u top 8. Imao je par meseci sa Panathinaikosom. No. Tek završao sezonu, neku od onih sezona. Nešto bez veze. Ali znači, prva prava sezona. Ko je treći? Ima još jedan. Ovaj Žalgiris. Kazis Maksvitis. Njegov isto debi u... Da, ono je nevjerojatno. Što više razmišljam o tom Žalgirisu prošle sezone, eto. Ništa se nije značajno promenilo. Eto. Povrediti se najbolji igrač tokom sezone. I sve super. I ti od najgore ekipe u... Stvarno su mi davali male šanse, ali eto, to govori da nešto može da se napravi. Napravili su onu kompaktnost, ne odustaju, imaju karakter, imaju igrače sposobne da reše. Ja i dalje volim ovog Lekavičusa, ne znam zašto ljudima nešto ne odgovara. Znaš što je nizak ko princ, to odmah ljudi onda... Pa je nizak i ovaj kampacov nizak, sve prvo kad vidiš da je nizak. Ali su dovoljno dosadni u odbrani, dovoljno sposobni, dovoljno brzi. Ne vidim da su slabe tačke u svojim ekipama, tako da, eto, Žalgiris potpuno zasluženo i da nema one politike umešane u sve to. Meni još, opet bi mi bili najsimpatičniji klub, ako mi više nerviraju to, znaš. Ukrajinske zastave i sve to, zadržite za sebe, aman ljudi, i ono što je bilo sa Zvezdom prošle godine, ne vezano dalje sa Zvezdom, nego bilo kim, koje to veze ima s nama, da ti sad upleteš nas u celu tu priču, tako da mi se ne sviđaju te neke poruke koje stižu. Da se ne vraćamo istorijski u drugi svjetski rat i tako dalje. Hoćeš još o politici ili da pređemo u Euroligu? Spremam se za izbore. Kad su izbori? U oktobru. Ima mnogo poruka za naš narod. Ali naročito dijaspori. PayPal račun. Ako hoćete vidjeti Kuzmu kao potencijalnog predsjednika, vi javite, samo javite. Da. I pošaljite peticu, potpisam. Jovan Duma, kad smo išli kod donacija, ali sad ozbiljnih, pozdrav iz Portlanda, samo gurite, hvala Jovane. Žao mi što ste imali tako lošu sezonu. God gonna cut you down, nije struck you, nije hunt you, cut you down. Hvala Ivane. Ti kažeš. Hvala Ivane. Završit ću sada sa Jesusom Mateom. Molim vas, nemojte shvatiti da je bilo šta ni podaštavački, ali Željko Bradović je učio od Ace Nikolića, od Ranka Žerevice, od Dude Ivkovića, ne mogu da kažem da je učio, znate da su oni imali onaj odnos, malo jedan na klupi, malo drugi u reprezentaciji. Ćus Mateo je imao te sezone poluprobne, kažem, ne, bravo za Uroša koji je pogodio da je Ćavi Imbroda bio tada trener, ali to su treneri koji se nisu toliko istakli. On je Unikahija, mislim, bio pomoćni trener Johnu Plazi, kojeg već nema nekoliko godina na ovom nivou. Tako da meni to onako uliva ozbiljnu nadu. Da, ako, siguran sam da će biti neke od ovih utakmica da će biti u egalu. Kada budu odlučivale neke minijature i kada bude nekih momenta da će taj trenerski šta god moment biti na strani Partizana. Ali ajde da pređemo na igrače.
Kuzma, Real ima 18 igrača u rosteru i sada kada su svi sem Poirija zdravi, to zaista deluje onako neverovatno, ali prošle sezone i pretprošle sezone, sećaš se da je bilo problema kad ih ima previše, pa su morali Tompkins i Ertel, pa je tu nastalo, jednostavno su bili prenatrpani. Yes. Da, može i to da se desi? Pa da može, ti imaš 16 da, igrača, jednostavno svako može, treba da igra. I oni stvarno imaju izjednačenu minutažu. Znači, niko da se povredi. Šta? Niko da se povredi. Ima ta jedna legendarna anegdota, ja ću da je parafraziram, naravno nisam prisustvovao, ali tako ide. Kada je pokojni Reba Ćorković imao strašan tim Partizana ispred sebe, da je Divac bio jedan od mlađih. I sad ima ih 13. Sad kako, sad kao ne skidaš po starini, po čemu, znaš. I kažu da je poređao da svi sede na klupi, on sad kao zamišljeno ide korača ispred njih, znaš. Ide levo, desno, tišina, ništa se ne dešava. I valjda Divac odjednom... Ali kaže, bolestan, ne igraš. Tako da, u realu je očigledno bilo ono, daj neko se povredimo na 16. Može da bude gužva, zato što svako očekuje svoje mesto. Meni je iskreno misterija Ertelovo boravak u Realu. Nekako, stvarno, nemam neke naročite simpatije, iako smatram da je odličan igrač, ali znaš, mi ne deluje. Znaš kako igra za ovaj... Za Zenit igra savršeno. Ma, ne možda veriš protiv Unixa, šta čovjek pogađa, prosto ne poveriš. Ali mi nije delovo kao timski igrač. Ne kao za sebe, verovatno može. I takva je filozofija bila. On kako uđe u igru, on ima neka svoja tri pozicije, papara. I to je znao i u francuski reprezentaciji, on znao da reši upravo nešto. To, da tako pa, kupi da kredit za narednih koliko hoćeš. Jeste, ali prosto nije mi favorit. Imao, svako neki ima svoje, šta mu se dopada i ne, ili ne, ali ove godine su imali problema s povredama, bilo je opravdano, pazi Randolph, za kojeg se računalo u sezoni, je pauzirao celu godinu, mislim, da. Sad se pojavljuje, ali nije to taj nivo. Dakle, nemaju oni 16, možda imaju 16 koji se zovu i prezivaju, ali nemaju 16 raspoloživih. U krajnjem slučaju, jedan od bitnijih je taj Poirije koji neće biti Poirije, ja ga zovem, ne ubacim R nigde u njegovu prezime. Poirije. Hercule Poirije. A on je jedan od bitnijih, s obzirom da je manjak visokih igrača, što kažem, Partizanu može odgovoriti. Znaš kao je backup Tavares, u stvari ozbiljna. Ali ajde vidjet ćemo. Sad tu Randolph može da napravi ipak pometnju, zna da se ajde postavi iz njega. Nas. Kuzmo, po čemu pamtiš Randolfa? Ljudima vratno prvo pada napad. Neke trojke levom rukom za Sloveniju, a? Slovenija i Lokomotiva Kubanj. Meni je to u glavi i što je znao protiv Zvezde, znao da odigra isto jako dobro. Interesantan igrač. Ali se nije uklapao od početka. Malo je on tu lutao dok nije našao sebe i onda je našao sebe i koliko je već godina tamo? 6-7? Minimum. Pa ja mislim da je tako. Možda je rođen Randolph u Nemačku. U Minnesota. Sad kao pitaš mene, po Minnesota. Što se mene tiče, Anthony Randolph ima nevjerovatan osjećaj za skok. To je ono što se meni dopada. Dakle, on na nekim mečima, pa čekaj ovo sad kad se vratio, čini mi se da njegova statistika bila takva, par poena i mnogo više skokova. Dakle, baš obratite pažnju na njega, inače, vidjet ćemo koliko će igrati protiv Partizana, ali to je neverovatan ovaj, taj osjećaj da krene gde treba, kako treba, pričano me ovde Milojević, kako je ovaj, taj osjećaj bio kod njega i sveća se da je Tomašević imao taj neverovatan, dakle, jednostavno on koji nema, ne znam kakav odraz, uvek je, da. Ovaj, meni je Randolph tako podsjeća i vrlo je nezgoda, naravno, zbog toga što je levoruk i sve, ali ne znamo koliko će imati minutažu protiv Partizana. Kaži, pa da imamo dalje sa igračima. Da, njemu se lepila ovaj, lopta za ruke. Znači, vidi, da, on je odlično pratio igru i ti u momentu kada on oseti da ti treba da izbaciš, ne mora to bude ništa savršeno, prosto tu je. Paparap, i nema ono sad kao neki skok, neki napor, nešto, nego sumo je sprovede i to deluje prilično jednostavno. Fabian Kozer, vrlo, vrlo opasan igrač. Dakle, nekada su ljudi i njega i Ertela stavljali onako u isti koš kao Francuzi u Realu, igraju reprezentaciji, sličan tip igrača. Ko? Kozer. Aha. Fabian Kozer. Ja mislim da je on možda neko ko bi mogao ovde najviše da se istakne, zato što ti razmišljaš Ćaćo, Rudi, Ljulj, legende. U stvari, on je verovatno neko ko fizički može više od njih. Jeste, ali, na primjer, tako smo pričali, baš Miće i ja, kad je bio taj Final Four i gledali u Kozera, a ono sve ispalo naopako. Tako da. I on je iskusan prilično, nije on jeste, neki on je iskusan, ali kažem, svi ti iskusni igrači mogu da nađu. Vidi, ono što je dobro kad imaš takvo iskustvo, to je što ćeš ti podrediti igru onome ko je vruć to večer. Ako je to Musa, onda će sve biti otvoreno za Musu. Neće Kozer uzimati 10 šuteva zato što mu je tako došlo. Opasno je dobar u odbrani, predviđa neke stvari, nezgodan je pošto je levoruk. Da. Spojna linija u ovom odsustvu ovog Francuza, čije ime ne mogu da izgovorim. Poirije. Poirije je, ovaj, Poirije, Poirije, je jač, ali Hezonju možda staviš na 4, Jabusela na 4, kad ne bude igrao Tavares, mora neko da igra 5. Dekel igra. Igra.
Mislim, tek 3-4, dakle, tu je i pun reket. S obzirom da i Partizan ima ipak jednog izrazito, onako, izrazitu peticu, vrlo slično. Vidjet ćemo ko će koga nadmudriti, ali kažem, imaju čime, imaju sa tom malom petorkom da igraju dovoljno čvrsto, zato što mogu da rotiraju mnogo igrača na spoljnoj liniji. Bojim se, za nijansu više mogu da igraju agresivnije od Partizana. A što misliš da Dek, da li igra, pa on spreman čovjek igra sa protiv Juventusa? Ne, pitam samo po veze. Da li možda, malo, možda prešao, da li možda prešao negde možda. A pa je sad ovo, da prekinemo sa igračima, Brodzijanski je napunio Real. Da, igra fenomenalno. Je li zvao nekog Brodzijanskog iz Partizana, kaže, pogrešili smo, Vlado, reci nam. Ne, još uvek važi registracija. Ne, nego, Vlado, daj reci nam neke fore, kao ne možemo da prepoznamo ništa, gledamo sve utakmice, reci nam ti kako si ih prolazio. Ali lepo za tog dečka, drago mi, ja sam čak na početku sezone rekao, kad je došao u Partizan i kad se videlo u stvari da to neće funkcionisati dobro na duže staze, ja sam rekao da je Juventus za njega prava opcija, kao što sam rekao da je za Andruza prava opcija da se vrati u Bursu. Nigel Williams gost, ljudi, još ne znam u kakvom je stanju, dakle on je vukao tu povredu, koliko će koristiti Mateo, vidjet ćemo sutra. Ne znam koliko se svi sećate, ali naravno da je gost bio Partizan, ali to mu je bila prva europska sezona i iskreno je, on kada je na terenu i kad su oni hanga na terenu, meni se dogodi da ih pomešam, čak i kada prenosi meč, s tim da su potpuno drugačiji tip igrača. Mnogo se pričalo o tome da svake sezone, sami znate, dakle, kada se onako licitira ko bi mogao da dođe u Partizan, pa se uvek onako provuče da bi mogli da dođu neki bivši igrači, pa kao Williams gost dolazi u Partizan. Ja iskreno nisam nikada bio za to, ne bi mi se dopalo da se vrati. Muče ga povrede, ali opasan igrač koji je pronašao svoju ulogu u Realu. Kuzma, Williams gost, imaš da kažeš nešto? Ne. Ništa, apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Potpuno si u pravu. I, uvek kad neko se vraća ovde, a pamtili smo pre 4 yes. godine kako igra u Ispadne cirkus, tako da meni je žao što je on zaista mnogo propatio što se povreda tiče. Ono što nikad nisam volao i nikad se nisam radovao kad neko ne igra ili kad čujem da bilo gde neko nedostaje, stvarno je izazov igrati protiv najboljih, naravno da ti olakšavajuće okolnosti, to je splet životnih okolnosti, ali nemam ja onaj osjećaj kao super, sad ne igra, polomio nogu, kao genijalno, zato što su to, uđeš u kožu tog čoveka koji isto... Da ga bijemo ono po toj nazi ako se vrati. Uđeš u kožu tog čoveka koji je uradio možda i više od tebe, možda je više napora uložio, možda mu je put bio još teži, možda ko zna šta, i da mu se dešavaju takve stvari, ali eto, ima nekih tih povreda koje su zaista neverovatne, neverovatno dugo traju. U neko savremeno doba gde je malo oporavak jednostavniji i postoji neke silne mašine i silne ovo ono, mi je strašno kad toliko dugo odsustvuje. To su cele sezone. Kobe Bryant, evo da se vratim na njega kad govoriš o tim povredama, ja mislim da je jedan od razloga zašto je bio toliko veliki, zato što je bio toliki fanatik, da je čak i on sam rekao da je on čak uživio u tom oporavku, da je on volao to kada, znači, toliko je volao sve u vezi košarke, da i kada zna da odsustuje 6-7 meseci, da njega ta terapija, kaže čak mu i to... Oporavi. Da, i on je bio, smislu. Toliko je bio, da kažem, lud u tim svojim razmišljenjima šta i kako, da je čak kontaktirao i neke naše doktore, to znam provereno, za koje je čuo da recimo za tu povredu koju je imao Ahilove tetive ili kad je bilo koleno, ne znam, čuo je da ne znam šta, postoji neki doktor koji je ovo svojim vezama je pa je došao do njih da vidi. Da vidi šta i kako. Da, dobro, prosto nevjerojatno, kažem ti, koliko je bio fanatičan u svem. Kada vratim neke svoje, srećom nisam imao toliko teške, najteža je bila ta u finalu, ali u suštini je kratko trajala, završila sezona za 3 dana. Tako da koga je bilo briga šta stopalo, ja radim. Jel? Koga je bilo briga šta ja radim posle. Znaš, donosile su nešto dobro. Gledao si košarku drugačijim očima. Nikada u životu, ja evo, pitaćemo, to uvijek zaboravim da pitamo naše goste, da li su se ikad potpuno oporavili od povrede pa došli na teren? To u ono vreme nije moguće bilo. Znači, znaš, tebi onako dođe pomoćni kao, jeli, hoćeš moći sutra, ti ne znaš gde je levo, sve živo boli, ali kao, za dobrobit ekipe. Tako da, meni je to prijalo iz razloga što moraš da uključiš više glavu. Nema više brzina, ako si nešto mogu da radiš brzo, sad si morao da koristiš kliker i može to da donese neke dobre stvari. Ne je nužno, ali zavisi kakva je povreda u pitanju. Rudi Fernandez, Kuzma, napunio čovjek, nedavno 38 godina, solidan igrač. Jel očekuješ da on igra onih njegovih, ono, druga četvrtina, trojka, pa onda možda malo uđe na kraju, jel očekuješ da on ima
neku ulogu, ne znam koliko je fizički moguće da on odigra više od 10-12 minuta. Šta god, da se dešava na terenu, samo bih voleo da ako je na terenu, da ga igrači Partizana teraju na prodor. Znači, ne ona njegova trojka. Samo ne to, on se time hrani, on time hrani publiku. Trunić nam je ovde rekao da je to za njega njegov šut, to što on izgleda, taj kao side step, pa da. Nazad, pa ne znam, pa izbaci, tako to kao delo je kao nerezonski šut, da on to vežba, to je njegovo, njegov zaštitni znak. Da. Dakle, samo ne to. Ogromna je muka 38-godišnjaku da uleti u reket. Evo, danas je bila na utakmici, desila se potpuno, ne znam, nisi gledao. Znači, u nekom momentu je neko šutnuo na koš i Lazić je skočio. Stvarno je skočio možda i pre nego što je trebalo. I čovek nehotice ga zakači laktom tačno u momentu kad je proletao. I izbije mu noge. Znaš kako je tresno? Lazić. Znači, on, si suplašio, priznaj. Nisam suplašio Lazića u pitanju. Ovi, znam da mu nije ništa. Ali ovo ću ti kažem koliko nezgodno može. Sad zamisli neko da 3-4 puta ode na prodor između onih ipak gabaritnih i izuzetno jakih igrača Partizana prema tome. Samo bi volao da Rudi ne šutne trojku. Dakle, da čovjek koji ga čuva ima na umu... Kako ga čuva taj čovjek? Jel mu priđe blizu ili ga sad ti koliko očigledno ga sada... On stoji i čeka loptu, tako? Da, ali on zna iz tog levog driblinga da se nakon pa caknu nazad. Nikog dobiđe. Ne, ako će iz levo da se baci unazad, a ti si pored njega na ruci, nek se baci. To, ali, to. Ali ga ne usmeravaš ga gde? Šta mu radiš? Kako gađaš ga u desno. Daješ mu da prodre u desno. I priđeš mu bliže, nek ide u desno. I nek ide na prodor. I nek on podeli loptu. Da sam ne mogu da zamislim njega da iz desnog driblinga sad on nešto šutne. Neće iz driblinga. Ne, šutnuti da. Neće. Može samo da ide do kraja. Rudi Fernandez se ne zaustavlja iz desnog driblinga i šutira. To čak nema ni floter. Nisam vidio da baca floter. Da, niko to ne vidi. Samo tako spremiti utakmicu i reći, ok, rizikujemo ovo. I neka te pobedi Rudi Fernandez da prođe 10 puta kroz, da, nek te prodorom kroz 3 centra Rudi i nek te Fernandez, pobedi prodorom, nemoj ti da trojku. Tako da, za svaki igrač ima neku svoju slabu tačku. Koja je slaba tačka Alberta Baldea? Inače, kada govorimo o tome da pomešam igrače, pobrajte pažnju ako su Hezonja i Abalde, jedan pored drugog. Kakva je to sličnost? Prosto nevjerojatno. Ali taj Abalde je potpuno podcenjen u ovakvom timu, gde ti imaš te bivše NBA igrače, Hezonja, Musa, Ozbina Pojačanja, pa od Španaca sve ove legende, genijalci, ljudi koji su ono obeležili posljednje dve decenije španske reprezentacije i španskih klubova. I onda imaš jednog Baldea koji je, ja mislim da je on najčistiji šuter u Realu. Evo, ti mi Kuzma reci, ili ima čistih šutera u Realu od Baldea? Šuter, dvojka. Da, i on mora više na uglas. Teraš ga kao... Teraš ga, da, mora. Iako mora je potpuno dimali... drugačiji tip, iako on stanju da pogodi iz prodara. Sve okej, ali samo taj neki njihov ritam kojim se hrane, Ljulj, Fernandez, Čačo ne koristi te šute. Čačo šutira iz dobro izgrađene pozicije sa trojke. On neće šutirati nešto. I to, meni je, na primjer, prva asocijacija na Čača da su mu lopte kratke. Majke mi, ja mislim da sam gledao više utakmica da on šutira u taj prvi obruč pogađa nego prosto nevjerovatno kako. Sve to lepo izgleda, sve je to doterano, ali rizikovao bi njegov šut za tri. Pre nego da on prodiri da deve lopte. Ja ne bih, iskreno ti kažem, Čačo ne bih. Čačo ili Baldo? Čačo će da neće šutnuti pet, neće on šutnuti sedam lopti, razumeš? Ali će da pogodi dve kad treba, njega se plašim, ono, njegove dve su mi ono opasnije. Ne znam sve da ih puštaju nula, slušaj, sve da ih puštaju. I onda ih tu čeka smajli pesnicom. I onda čekaš da. I šamaraš. Adam Hanga, verovatno najbolji mađarski njega košarkaš. Njega pustio šutira. Nemojte njega, ljubim vas. Šta, on ti je sad šutio? Hanga, kad onako, on ima onako mekan izbrči. Čudnu tehniku, ali mekan izbrči. Čovjek je toliko puta omanuo da... Jeste omanuo, ali ne bih ja Hangu puštao da šutira. Ti nikog ne bih puštao. Nikog ne bih puštao. On je šuter, ne pogađač. Da, stano, nikog ne bih puštao. Puštao bih Tavaresa i puštao bih... I zavis Tavares primi loptu ko pre neku utakmicu i opali trojku i daj. Neka. Ti kažeš u prenosu, evo, ono što sam pričao. Tako je. Kuzma, Adam Hanga, nekako ljudi pomisle na njega, prvo pomisle na defanzivu. On je nevjerovatno agresivan, dakle ono što radi Avramović, što smo pričali ovde toliko puta, da vrši taj pritisak. Opasno, duge ruke, play-u. Može na play-u, može na bilo kojim igračem da napravi. Da, defanzivno ne možda očekuješ mnogo, ali sad to iskustvo. Video si, znaš, često smo komentarisali u zvezdinim utakmicama, ne znam da li si imao prilike da pogledaš, Nedović ne igra odbranu da ti padneš u nesvest.
Ali kako ovaj krene na tu stranu, ovaj se postavlja. Da, čita, koristi svoje fizičke, upravo to, ono, upravo to. I čita igru. I možda poznaje igrača, možda radi više igrača. To radi Fernandez. Ne igra on odbrano, ti sad kao ne možeš da se oslobodiš. Ali on stano tu je. Jeste. Kuzma, dolazimo do Hezonje, koji je u posljednje vreme možda igrač u najboljoj formi Reala. Dugo je tražio tu formu, počeo da pogađa 3 poena. Ja moram priznati da nikada uživo nisam video igrača sa takvim skok šutem. Dakle, vi ne možete da zamislite kako to izgleda kada ste blizu njega, koliko se taj čovjek odrazi u vazduh, u visinu i u stranu. Dakle, ja ono stvarno ne pamtim i on tako to pogađa bez koske da je potpuno zastrašujući. Međutim, ja bih rizikovao te njegove fade away šuteve i ostalo, nek pogodi Hezonja takvih 4-5. Ja bi mu okrenuo leđa na prvom šutu. Kao ono što smo rekli on za Jamesa. On primi loptu, a ti okreneš leđa. To će da ga unakazi. Znači on više, on misli da ga ne poštuje niko na svetu i gotovo, i ulazi u ludilo. Uradio bi jednom primjera radi. Samo da ga izbaciš iz takta. Znači on krene u fade away, a ti mu se još povučeš da može ono da... Ne, on kao nešto lomi i taman da šutne, a ti se okreneš i gledaš u koš. I on čovjek, kako šutira, gleda, mora te vidi, ne može da te ne vidi, razumiješ? I pita se šta ovaj radi i ne gleda više u koš. Ima to svojih prednosti. Si radio te nek te stavio na klupu? On. Jesmo, radili se. Ali mu kažem kome, baš je neprijatno. Ti ovde nikad ne možda kaš nikome. Šutno jedan od osam. Možda mi kažeš posle ko? Pa naravno, ako ćete vidjeti posle. Počnemo se sprdamo na to. Da, u stvari, gasi stream. Da prekini ovde da. I onda... Nemoj da baksuziramo, da se prekine stvarno. Kuzma, Musa, takođe momak sa ovih prostora, takođe onako prilično cenjen od strane navijača Partizana, kao što i on ceni publiku, videli smo jednog i drugog. Međutim, Musa je neko ko je, rekao bih, najspecifičniji u smislu oni njegovi prodori, dakle ona brzina i elegancija, ne pamtim nekoga da je onako lako stizao do koša. Odmah jako. U meso, a? Odmah dva faula da ne ulazi više. Ali Musa je fenomenalan sa penala. Apsolutno. Dva faula po svaku cenu. Samo da vide da je tvrdo. Samo da malo razmisli kad ulazi. Izuzetan igrač koji je željan ovoga što si rekao, ako su neki tamo zasićeni ovoga, on je stvarno željan da napravi nešto. Mislim da mu se dopada ideja da posle povratka iz NBA uradi nešto što je uradio Bogdanović, nešto što je uradio Gudurić, nešto su radili svi ovi koji su se prvo zadržali u Evropi. Njemu je malo drugačiji put, ali mislim da je željan toga. Mislim da se nametnuo na početku kao vođa ekipe. Mislim da ga gledaju kao, ne mogu kažem kao Dončića po kvalitetu, u smislu jer nisu uporedivi, ali kao nekog tog novog predvodnika kojim treba dati odrešene ruke. Mislim da ih ima. Mislim da odrešene ruke ne zloupotrebljava. Retko kad ne poštuje igru ili svoje saigrače pa igra neku svoju igru. Tako jer da, mislim da su se obojice dobro adaptirali, navikli ove novo, sezone. Novo je duže nisu... trebalo Hezonju. Hezonju je trebalo i Kahaj. Tačno... Ovo je od početka znao šta radi i mislim da su to treneri prepoznali, znaš, i saigrač. I onda više voliš da igraš svojim. Potpuno normalno. Nego svojim koji ima neki svoj svet. Mada, eto, poklopilo se da ovo igra u dobroj formi. Stvarno, svašta može se očekuje od njega, ali njemu zaista uticati na psihu. Na taj neki način nekog nepodaštavanja, nekonstatovanja. Ne da ga tučeš, to ga hrani. To ako igraš agresivno. A Musa je imao taj peh da je dobio neverovatan udarac u grlo. Tako da on možda ima malo straha kad treba da uđe, pa eto probati nečim brutalnim. Naravno, nisam nikad za to, ali prosto da očisti, da oseti tvrdoću. Danas je, na primjer, banalan faul bio Josh Adams ulazi na Lazića. Jedva ostao na nogama, a nema nigde kontakta rukama. Jednostavno si ga je razneo telo. Tako da i to onda nekad spreči igrača da malo vršlja po reketu, pa se odluči na neki šut, što je ipak lakše za rizik. Mario Hezon je rekao da nema namjeru da se vraća više u NBA ligu, da jednostavno tamo ga ne zanima šta se dešava. Mislim da Musa nije, iako je mlađi, mislim da on ima neku želju da tamo vrati, da se vrati, da se dokaže. Musa je neko ko siguran sam da može da se vrati, ne da možda igra neku ozbiljnu ulogu. Ali koliko misliš da je njegov mindset trenutno samo, sigurno je u ovom trenutku samo na Realu, ali da ipak postoji nešto što je onako ostalo nedovršeno?
Za ovoga, za Musu? Da, zato što Hezon je bio peti pik na draftu. Hezon je, iza njega je bio Devin Booker. Hezon je neko koji je imao, imao je, bio je u timovima starter. Imao je ono desetak poena u sezoni. Imao je zakucavanje preko Tetokumpa. Imao je četiri trojke za rednu kiru u Portlandu. Mislim da on negde sebe ispunio i rekao, ok, probao sam, bilo je dobro, bilo loše, ali to sam završio. Kod Muse mislim da je to otvorna knjiga. Pa, ne znam šta bi ti rekao. Mislim, eto, ja sam mislio da će Gudurić da razmišlja tako. Isto je nešto bilo da nije, da nije to to. Pa se vratio, pa evo sad potpisao na trogodišnji ugovor. Tako da ja mislim da, da bi ovo mogla da mu bude prekretnica za ostanak. I on kad bi napravio, da, i on kad bi napravio prvo, što bi bili, smo svi bili srećni, gledamo jednog izuzetnog igrača i naredne ih Euroliga. Mislim da može se osjeća konforno. Mislim da teško može da napravi veći ugovor, osim da bude sam izazov, igram protiv Joe-a, ne igram protiv ovog, nego protiv Pere, nego igram protiv nekog stranog igrača, ali mislim da, da je novac možda sličan, mislim da je kvalitet igre prilagodljiviji nekom njegovom, nekoj njegovim mogućnostima, ja bi birao ovo. Ali šta bi ja birao, šta ima veze, šta bi ja birao? Ćaća Rodriguez, da smo praktično usput i prošli, imaš nešto da dodaš oko uvezanja? Nemam ništa. Kuzno, sve si rekao. Samo da pozdravim Ćaćo, ako gledaš. Pozdravim Ćaću. Pozdravim Ćaću i Ćaću. Gabriel Dek, rekao bih da on možda jedan od najopasnijih igrača Reala. Mali od palube. Mali Gabriel, od palube. Mali od palube Dek. Odigra dobro sada protiv Juventusa. Double Dek. Odličan igrač, nikad ne bih rekao. Nikad, kad vidim onu fizionomiju sa sve onom frizurom, zaprepastim se uvijek. To izgleda kod tih Argentinaca karakteristička. Kad trči, već ti nije dobro. Da, da, da. Kad idu ulicom, ti misli, ovo je da, prodavac. Da, sam Kampaco je rekao, šiša i ovo, znaš. A ovaj je rekao, nemoj, molim te, zavi iza uva. Vrlo neobično trči, neobično se kreće, nema brzine, nema ničega, a stvarno radi posao fantastično. Diskutabilan šut, što se tehnike tiče, zna da pogodi. Sve radi, i sve radi, deluje sa nekom lakoćom. Ali mislim da i on ne voli tu neku agresivnost. Ne u driblingu, nego ispod koša. Da mora mu se pokaže snaga. Da nema lakih tu nešto pojena. Pa ga šalješ na liniju slobodnih bacanja. Nije, nije neko ko, kome ne može da uđeš u glavu. Probati na taj način, malo rizikovati ako izađe s polja, jer ima već mnogo šutera, ne možeš sve da blokiraš. Osloniti se na to. I najvažnija stvar, što će možda i biti najteže, ne dozvolite da samo Lesor skače. Dakle, zatvoriti taj koš Deku koji zna da ide na koš. Fernandez zna da gleda gde se odbija lopta pa se pojavi tamo nijotkuda. Dakle, apsolutno je to jedan od prioriteta. Da, ja volim njega zašto on je jedan od malobrojnih igrača danas koji često koristi tablu. Dakle, on, da. On voli, dakle... Aj, sad opet moram se vratiti. Da, voli tablu, voli da šutno. Tako je. I to je nešto što je zaboravljeno. Na koga se vraćaš? Vraćam se danas, nisi gledao Johnny Ivanović. Znači, naskače i iz nekog prilično nemogućeg položaja, jer je naskočio pa je bežao od rampe iza leđa, je tako lepo naslonio na tablu, ona tap-tap, znaš, ona, ne ona što je letela u luku, nego ona prava. I s osjećajem ona. Da, sa osjećajem. Baš je, mislim, danas smo sve išle. Ja mislim da je, u levu prebacio šutno. Ovo mislim utakmice karijere. Ja ne pamtim njega da je, pa, da je dao. Ja govorim sada o statistici. Njegove trojke u ovoj Srbiji sa preko pola, to mi je rekao ostalo. Ček, on ima 10 godina. Znaš da ima više 10 godina? Kako hoćeš. Ali odigra je majestralno, tako da vraćam se na Deka, on voli da i nekako je raznovrstan i stvarno nije lako ga čuvati, ali Papa Nikolao može da odigra na njemu sasvim pristojno. Može i Papa Petru, a ako potpišemo Papa Nikolao do sutra, može i on. A Papa Nikolao nije potpisao? Nije. Jebo ti šta mi radi ovi Grci? Šta mi radi ovi Grci? Corneli, ja kada pomislim na njega, to je prvo taj šut iz ćoška. Dakle, prenosio sam mečeve ove sezone i gledao sam mečeve Reala ove sezone, gde je zaista možda je moj uzorak takav, ali čovjek pogađa sve iz kornera. Dakle, neverovatno tako visok izbačaj, brz izbačaj za igrača tog tipa i tog stila, tako da Partizan mora da se čuva njegovih trojki iz generalno, a posebno iz ćoškova, i pritom je baš jedan onaj tipičan tip igrača ako da prvu, ma garantovno daje i naredne dve. Tako da, što se tiče Connelly, on nije ove sezone nešto igrao mnogo. Bilo je mečeva, ono, 3-4 meča za redom da ga jedva i koristi. Bilo je opet mečeva da je u petorci. Ali vidiš, svaki igrač, bukvalno svaki igrač Reala ima neki zaštitni znak. Znaš, uvijek, za svakoga,
Pomisliš na Hezunju, meni je taj njegov skok šut koji je nevjerojatan. Pomisliš na Musu, to je taj njegov prodor. Pomisliš na Ćaća Rodrigiza, to su možda neki floateri. Pomisliš na Rudija, to je ta trojka. Gabby Deck, tabla, prodor. A Balde, trojka. Tako smo bili, samo su tako birali. Nemoj da mi kaže, bude jedan istin. Ali stvarno nije niko da kažeš da je sličan tip igrača. Imaš dvojicu igrača koje, ja govorim da liče fizički, a Balde i Hezonja. Ti nemaš tamo dva igrača koji su slične karakteristike, pa kažeš, e, ovo će sada zameni da radi iste stvari. Kada. Moguće se poklopilo, moguće su tražili neku razavrsnost, možda su izgradili nešto svoje kroz karijer, ne možda, sigurno su izgradili nešto svoje, pa se ne kopira. Ali svakako da, vrlo raznovrstan Arsenal. Mogu da pogode svi, mogu da pogode iz svih pozicija, mogu da igraju, ja mislim, šta god hoće i neko priča Barcelona ili Real, bez obzira na ono, onaj sastav Barcelone, tu bi mi tek delovalo da će Šarunas imati veliki pritisak. Kako si značajno lupio s naočarima u jednom menu, znaš kako si lepo čula, a? A to je deo tog imidža. Gledaj kako usporno izgleda, a to što je rekao, tu bi mi i onda čk. E, a vi sad ovo, šta ti kaže ovaj tvoj? Kaže da Lazić nešto radi danas, priznam. Kaže Ivan Page, tretirati Hezinju kao Warriors i Westbrook. Ja, doći ćemo do NBA lige, hoćeš da pričamo, imaš mikrofon, ne vidim ti, eno ga gore. Ako je to ono okretanje leđa, onda ono, bežanje, ono, kao na četvorica čuvamo reket, kao. A gde je peti, pa i peti je tu. A inače ti Marko kaže da, pošto obožavaš Sopranose, nedavno je završio da gleda brutalnu seriju, koja se zove Gomor. Da, rekao mi je ovdje. Rekao ti tu. Evo, da sam probao i gledao sam film, i film je okej, sa onom pesmom koju su posle Flamingosi preradili, ali ne znam šta ti kažem, kada ogledaš Sopranose, posle toga ti sve bude ono, ravno tog tipa, iako je ovo verovatno mnogo realnije što se tiče Gomore, tako da moram da se natrem. Drugari koji, čije baš mišljenje poštujem i znam da imaju isti ukus kao ja, isto govore da Gomora, Breaking Bad, to kao mora se gleda, ali... Ja zato nisam gledao Sopranose, mi ne bude sve ravno. Tako je, ti prvo Gomora, pa onda ideš... Šta ću posle? Šta radim sa životom posle? Znaš, kada ogledaš Sopranose, znaš šta radiš sa životom posle? Gledaš Sopranose iznova... Ne, zaposlim se u nekoj sličnoj firmi. Dok te ne ostave, dok ti porodica ne napusti. Sljedeći igrač u kojem ćemo pričati, nedostajalo ti je to, priznaj. Nedostalo ne, ostani, ja samo pitan kada ćeš živati. Edi Tavares, ili ti Walter Tavares, kako ga zovu mnogi. Kuzma, kako on je prošao u NBA ligi? Ajde ti sad dodaj objašnjajte. Ne znam, ti parametri u Euroligi meni nisu jasni. Majke. U NBA ligi, ne znam, to rekao, možda sam rekao u Euroligi. Šta sam ja rekao? Moguće da smo neki bug napravili. Kako nije prošao u NBA ligi? Vrati sve iz početka da im. Kako nije prošao u NBA ligi? Ne znam. Ne znam kako nije prošao NBA ligi, motorika je neverovatna, njegov raspon ruku, njegova brzina, njegova zaštita reketa. A kažem ti, nije drvo, on stvarno nije drvo u smislu da nije, da on je bre ozbiljno inteligentan tip. Ja mislim da bi njemu bilo lakše da igra u NBA, majke mi rođene. Hoćeš da mu javimo nekako? Vidi, možda ne znam. Vidi, samo jedna stvar, ipak je reket mnogo puniji u Evropi nego u NBA. Kad se igra 1-1, dosta često 1-1, jel ima još ilegalna odbrana, jel ima još to? No. Pa ne možeš da popuniš. Jerome James imao najveću primetbu kako ja ne mogu da uskočim u reket. Možda i nema, dugo, ne sjećam se da sam dugo vidio. Da si vidio, ali hoću ti kažem, uvek je bilo da je svako vezivo svog čoveka. Uvek si igralo 1-1 i to je kao neko viteštvo ko će tu da pobedi u tom 1-1, što je sve, naravno, filozofija koju gaje. Ali Jerome James, kada je dolazio u budućnost, imao problem da uskoči u reket. I kaže, pitao je Bošu Tanjevića, zašto ja ne mogu da uskočim u reket? Pa gde da uskoči? Prvo, nosio je broj 56. Drugo, pun reket nas. I on stvarno kad... nosio je broj 56? Šta hoćeš da kažete? 56 patike, M su patike bile normalno velike. A nosio je broj patika 56? Da, broj patika 56. Ne, ne. I kad uskoči, stvarno se dešavalo da padne. Naskoči nekom na nogu, nema prostora. Tako da Tavares, često kada se nalazi sa nižim igračima, ima taj problem da priđe košu, pa kad ga okruže, tamo toga nema. Tamo nema uvek. Tamo bi on negdje lakše davo ove svoje, pritom izuzetno je brz. To što je poluga, ima metar, dva metra ima ruku, to je brzina kada on zakuca. Ne vidi se koliko on brzina. Ne znam šta je tu nedostajalo. On je toliko eksplozivan za igrača tog tipa. Ligi. Ne mora da ideš što mene tiče. Kuzma? Edi, nemoj da ideš. Pa i sad ovo. Slušajte drugo pitanje za free bet. Pa ja sam uvijek spreman. Šta je zajedničko Ediju Tavaresu i Vladi Kuzmanoviću? Ajde, ajmo. Ja znaš na što mislim? Nemam pojma.
Dakle, Edi Tavares i Lada Kuzmanović imaju nešto što im je jako značajno u karijerama. Ovaj, i ko, jeste. Ko drugi odgovori... Ko drugi jeste, odgovori, tako je. Čuj ovo, ko drugi odgovori. Ko prvi odgovori dobija drugi free bet. Dakle, ovog prvog preskačemo, a ovaj, on... Rekao je Tavares da je dobio ponudu NBA ligi ili da žele da ostanu Realu, jer mu je Real pružio sve u životu. Isto Marko koji Jeremić. Znači, to je to. To je ta sličnost. Ne, ali ozbiljno, da čujemo ko je... evo, sad kaže ovdje Houston, nije Houston, ali... vjerojatno će se ljudi da pronađu neke sličnosti. Vjerojatno i ovaj sluša babe ili tako nešto, nešto tog tipa. Ko ne sluša ali babe? Ono, sličnost na koju sam ja mislio. Eto da, nije ni Minnesota. Ajde da vidim ko može. Eto, sad kad nema internet... Ko može zaključiti? To je sad, to je bre free bet-čina. To ću 10.000 dinara. I dalje da nemaš pojma o čemu se radi. Ne. Daj kadar na mene, molim te, Miksa. Vole ribu. A? Zato što je on prodavao ribu, pa evo, ili jedeš ribu? Ne. Ja, to nije, to nije sigurno. Ajde, pokaži. Zajedničko, da, šta da pokažem? Pa šta je? Ne snimate kameru. Ja me ne snimam? Ja sam u kadru. Daj, prebaci na njega. Prebaci na njega. Daj mi kada. A, dobro. A, dobro je. Odlično, odlično. Ko je Oliver? Oliver Rakić. Šta kaže Oliver? Čekaj, je li to to? Krenuli da treniraju sa 17 godina. Olivere, ti si Olivere, faca, burazeru. Majstore, evo. Gledaj. Olivere, ti, ako dođeš na Adu... Kakvo pitanje, bravo, Luka. Ovo je najbolje pitanje u 164 podcasta. Znaš šta, je jedan podcast sam preskočio i sad sve izlazi iz mene. Ono, ne, ovdje, sad trebno pljujem, čuo sam Matea i sad... Ali ono za Embrodu, reci joj kako sam izvukao. Za koga? Pa za Javiera Embrodu koji je vodio Real i premino prošle ja godine. Ja ne znam, nisam čuo za čoveka, ne da izvuče. Nisam čuo za Embrodu, pa kuce i Javier Embroda, vidjet ćeš facu. Nemam pojma, neću ništa da znam o njemu. Čovjek je umor pre godinu dana, nema mnogo da... Pa eto, šta onda ima da znam kog radi. Ništa, kako njegov crni humor, ako budemo prevodili ono španski, ima da dobijemo strajkove koliko hoćeš. A sigurno hoćemo. Jedan drugi, jedan drugi nego na španski. Olivere, ti si ozbiljan pratilac naš, ako si to Oliver prepoznao. Oliver je pazi, potpuni to, majster. To moraš, pazi, moraš da pratiš podcast i moraš dobro da poznaješ sve ovo. Mene, ne možeš da nađeš. Ne možeš da nađeš. Kuzma and Tavares. Similarities. Da. A ono izlazi kao počeli. Ne, pazi. Mi samo piši tamo da ima ne, što će izaći. Ovaj nosi ovo Kurta Cobaina majicu. Prvo izaći je Kyle Kuzma, vrlo verovatno. Luka, brate, čulo se kasno su počeli. Nisam to rekao. Rekao sam, počeli sa 17 godina. Tako da Oliver Rakić je odgovorio prvi, imali smo i posle toga... Oliver Rakić je pre odgovorio, što im pokazuje uopšte. Filip Predosavljević je odgovorio takođe nešto tog tipa, ali Oliver Rakić, Oliver Rakić, dakle, MaxBet, ID, šađeš na lukekuzma.gmail.com, bit će nam zaista veliko zadovoljstvo. A koliko smo podelili, Filipe, to? Prosledi. Dva. Što, ali imaš neki treći neko šarkaški? Što... Nemam treći neko šarkaški, da mi nešto Nikola napisao. A Mateja Babić je dobio. A, ono će predloži drugo pitanje. Evo, da imaš tako Nikola Beljkaš, naš verni gledalac, predlaže, pa možda iskoristimo ovo pitanje. Ali nemoj sad naglas pa da... Ne, sad ću naglas pa ću da ga ponovim kad bude bilo. I onda imamo na 3, 4, 7. Ilija Živodinović, naravno, dobija prvi. Ili Vugrbić. Evo ga tu, Ilija Živodinović. Koji Zeza kaže, pita coloration between Kuzma and Eddie Tavares. To je ovaj za Google fora. Kuzmi, imaš još nešto o Tavaresu, dakle, sve smo rekli kroz celu sezonu, pričamo samo o Tavaresu, dakle, znamo sve. Znamo, ja mislim da mi kad bi izašli sada, svi ovi koji nas prate izađu da ga čuju, znaju kako da ga čuju, sve ono, ovako rešavaju. Ali bez zezanja, jer takvim igračima često bilo ono kao priča za Jokića, ti niži igrači sa nižim težištem da ga bode ovako, misliš da tako neko treba da čuva Tavaresa? Ne, ne u startu, ne u startu, ne možeš. Ali da ga izbacuješ, da ga jedno fizički da ga guraš napad. Da vidimo uopšte kakva će postavka biti. A pritom ne znam i ko bi to mogli da uprati zan. Da, svi treneri izbjegavaju da im Tavares, da toliki igrači prave pik gore na vrhu. Zato što treba onda da dođe do dole. I to je mnogo lakše da brani ovaj niži igrač. Međutim, vidjet ćemo da li će ovaj pročitati, ko će pročitati preuzimanja, ako tako mogu da kažem, i da li će Tavares zaista biti u poziciji da igra 1-1 ili će biti neko brzo i dobro i kvalitetno udvajanje sa strane pomoći. Međutim, on je jako unapredio igru što se toga tiče i vrlo dobro distribuje lopte sa onih 6 metara visine. Teško je to blokirati, tako da treba biti oprezan. Ali u svakom slučaju, ubaciti ga u problem, napadati ga, ono što svi znaju, možda ne znaju svi, znaju oni koji su igrali, visok igrač se napada kontaktom, ne od njega bežati, ne možda pobegneš od Tavaresa koji je
nenormalno skočan, ima dobar osjećaj i ogromne ruke. Dakle, sve u meso, pa ako si položio, položio, ako nisi, bože moj, drugi put ćeš. Ali to su neke šanse. Da se iznudi neki faul, da se on izbaci iz igre, videli smo koliko je nedostaje Realu, jer je bio nervozan celu utakmicu protiv Partizana. Tako da to je jedan od recepata za izbacivanje Tavaresa. Nema tu mnogo filozofije. Pazi, Oliver Rakić kaže da se nama od prvog podcasta i kaže da se sećate, da se sećaš ti kako ste pričali o Crnokosi. Čoveče, jesi pričao sa nekim o Crnokosi? Pa ja smo pričali smo. Ti, jesi pričao sa Oliverom? To mislim da... da a, to možda i jesmo, da. Sećam sam pričao o Crnokosi, jeste. Moj burazir, ja sam Crnokosu gledao, tamo mi je igrao drugar u onom periodu kada je Crnokosa bilo u prvoj ligi. I da li veruješ da sam sa jednim jako dobrim čovekom, Đurom, vozačem, on me zamolio i kaže, ajde molim te da odemo kod mene u Ražanu. Jesi čuo za Ražanu? Kako da nisam? Ozbiljno? Ne. Ražana ti je blizu Kusjerića. Kaže, tamo je ovaj... da ne ulazimo sad u analizu, ali zašto je olimpijski sport vezan za Ražanu i koja je to veza. Ove, čak smo i sa predsednikom opštine tada pregovali šta da se od Ražane napravi. A Ražana nema, nema malo kuće ima. E, tako da ovaj, bio sam tada na dobrom pasulju u Kosjeriću i mogu ti reći da sam se oduševio tim road tripom, zašto nisam očekivao ništa. Vodite Đura vozač koji je stari od mene 60 godina, vodite da mi pokaže Žano i da ja tamo nešto posjedujem za olimpijski sport. Prazna priča u startu, bilo fenomenalno. Ali pasulj je bio dobar. A, Goran Lučić Ražanski Luša, pasulj. Pozdravljam ga ovim putem. Goran Lučić je drugar koga dugo nisam video, ali znam da je on iz Kosjerića. Goran Lučić 92. bi trebalo da je godište. Tako da javljaj. Ja, ti si iz Ražane, kaže Oliver Rakić, kaže da je iz Ražane. A Đura vozač iz Danasa, to ne može ti bude drugo, on imao 70 i kusur godina, mislim kad smo išli tamo, išli smo pre... Jok, ne može da bude drugo. Haj. Đura, ozbiljna legenda. Dobro, Kuzma, idemo dalje sa igračima. Sledeći o kojem ćemo pričati je Serhiju Ljulj. On je kapitan ekipe, on se vraća nakon povrede. Ti si rekao da ne možemo da očekamo njega mnogo, ali meni se čini da on sigurno u ovom trenutku što se tiče nekog svog mentalnog stanja, da je on stvarno svestan šta može da uradi, šta ne može da uradi. Ja ne očekam njega da on sad nešto zasrlja, ne znam kako, nego svojih 5-10 minuta da odradi kako treba. Pa znam, ali povuče lopta, pa pomisliš da si u onom starom ritmu, pa pogodiš jednu, pa misliš da ćeš još tri. Nije u brojevima koji su ove godine. Kako bi njega čuvao? Kako bi njega, šta god? Jel može igrač posle takve pauze da uđe u dobru seriju šuta? Može. Može? Može. Može. Može na svežinu. Može da se desi, ali on nije... Ljulj ubaci trojke na svežinu, neki da život. Ni on nije prodoran kao što je nekad bio. Sve je to uzelo maha. Iluzorno je pričati koliko je bitna odbrana 1 na 1, bez obzira da li su preuzeli ili nisu, to toga će mnogo zavisiti, da nema mnogo skupljenja, da se zna sa koga se skuplja, mada je to teško. Naprimjer, kad god sam u prenosu rekao da je dobro skupiti se Jabusele, on je pogodio, ali ima utakmica da je stvarno promašivao otvorene šute, tako da nezgodna ekipa, 1 na 1 je neka najzahtevnija odbrana, svako pogleda prvo u sebe, pa tek onda u drugog. Ljulj je čovek koji može da izmisli koš, koji može da pogodi one čuda od table i od... Čovek je možda i malo rođen pod srećnom zvezdom što se tiče tih nekih koševa, jer ih je dao zaista neverovatan broj u... neobjašnjivo kako, sa mnogo osjećaja. Ima tu faktora sreće ili je to stvarno osjećaj? Vidiš, i Dončić zna da pogodi sa 3/4 trenera, Kari zna da pogodi, to ne izgleda. Pa dobro, ove su išle, ja sećam onih koji idu u tablu visoko pa padne, znaš, ipak je to veliki promašaj, ali je to desilo se da uđe. U svakom slučaju, pogledam ga... Da, stvarno, kad pomisliš koliko je Ljulj dao takvih trojki na isteku četvrtine, na isteku poluvremena i na kraju utakmice i za reprezentaciju i za Real. Ja, to samo pokazuje jednu drugu stvar, koliko je on fokusiran, koliko je vremena na satu. Znaš, ne možeš ti da ne reaguje svako, tako da on tačno zna šta, kad, kako. Otuda kod njega lopta, naravno će biti kod njega lopta, treba biti oprezan i tu sad svaki taj neki koš koji lomi četvrtinu i ta neka čuda koja se dešavaju na kraju svake četvrtine, to sprečiti. Alergičan sam kad prime neki koš koji ne mora da bude primljen. Znaš, neko je kao procenio da neće odavde da baci, on baci, ono uđe. Znaš, iz neke greške koja nije bila deo utakmice, nije bila ni neka kreativnost, nego čovjek pogrešio. Ne smije, što manje grešaka Partizan bude pravio, sam sad rekao nešto pametno, ali svesti izgubljene lopte možda na minimum. Možda neko ne zna šta si misle. Što manje je Partizan bude grešio. Ako bude manje grešio i više puta probacio kroz obruč. To je postoji recept. Šansa, nema postoji tu. Šansa. Postoji šansa uvek.
Miks, ajde stavimo jedan pol da vidimo šta ljudi kažu. Biće malo neozbiljno da stavimo da je 0-3, 3-0, ali ajde da vidimo šta vi mislite, koji će biti konačan rezultat serije između Reala i Partizana. Inače, trenutno imamo 60% Partizanovaca, 34% Zvezdaša i 4% taj famozni neko treći. Miksa, dakle, stavi koji rezultat u seriji očekujete. I nećemo stavljamo 0-3 ili 3-0. Znači, pod A, Real 3-1. Pod B, Real 3-2. Znači, govorimo da Real pobedi 3-2. Pod C, Partizan 3-1. Partizan 3-2. I da vidimo kako, mislim da će biti prilično izjednačeno sada, tako da, eto, da vidimo šta vi mislite. Ja ne znam koliko iskreno tu mogu ja lično, a kamo li neko od vas da ne pomeša navijački i neke želje, ali eto, ajde da probamo da budemo realni. Ja kažem 3-2 za Partizan. Eto. Kuzma, ti? Ne smiješ da kažeš. Bolje ne kažeš Kuzma. Bolje ne kažeš, nemoj da mi skoče svi da. Sada. Sve smo prošli igrače Reala, Kuzma, znaš? Neverovatno. Šta ćemo sad radim? Znam čime se bavimo sad. Kuzma, prećemo na igrače Partizana, ali stvarno mislim da imamo čemu da pričamo, ne u smislu scoutinga ili bilo čega, ali eto, možemo pojedinačno da pričamo i o crno-belima, da krenemo od Aleksa Avramovića. Koliko je Kuzma problem za Aleksu što je toliko dugo u košaci, a nije igrao nikada ni približno play-off Euroleague? I igra protiv takvih ljudi koji imaju na stotine mečeva u play-off. Jeste, ali u prilog njegovoj, što očekujem da neće izgoreti, je posljednjih 2-3 meseca njegove karijere. Maksimalno fokusiran, bez nepotrebnog izliva emocija, bez slavljenja prevelenog, bez nervoze, bez obzira šta se dešavalo na terenu, a makom se dešavalo dobro kad je igrao. Mislim da je sam sebi uspeo, ne sam sebi, uz mnogo kritika i saveta uspeo da napravi da bude fokusiran na igru i mislim da će, da mora da ima samo onaj deo respekta koji imaš kad igraš protiv Reala, iz prostog razloga protiv što igraš protiv jedne ekipe koja je sigurno nisu ti momci slučajno tamo, ali više od toga ne treba da im da, treba da im pokaže neke svoje stvari, nešto što je dobro radio, kažem, unazad skoro 3 meseca, naravno i njemu je trebalo da legne posle povrede da se vrati u formu, plata mu je legla baš 22. I vrlo je zadovoljan, baš mi je rekao, tako da bez nekih problema ulazi u ovu utakmicu. Šta je? Može da donese ono nešto što pričamo o ovim igračima, šta oni donose, tako i Aleksa, možda bude jedno iznenađenje, jedno pozitivno iznenađenje, ali samo ako ne izbaci tu neku dozu straha ili respekta za koji stvarno verujem da neće imati. Pritisak u odbrani mora da odgovori potpuno kakav bude kriterijum suđenja da bude i on. Od njega mnogo toga zavisi kada je organizacija igre protivnika. Ne sme da pravi faulove onako brzo kao što zna da uđe u seriju, bez obzira šta mu trener govori, mora bude oprezniji u odbrani. I iskreno se nadam da neće doći do onih situacija kada Partizan izgubi koncepciju, kada je Aleksa bio na nekom mestu na kojem nije bio često. Yep. Samo da se ne desi to da nedostaje neki igrač, hvala Bogu, svi su zdravi i naravno... Ne treba da bude generalno takve neke improvizacije i ne, u odbrani napadu. Takve ne, to je rizik ogroman, tako da nema razloga. Ali ono što im je poznato i ono što su sigurno uvežbavali, a verujem da su uvežbavali neke nove stvari, tako da nadam se da će biti na svom nivou. Ljudi, ja moram da kažem jednu stvar i evo možete vi da nam odgovorite. Ako znate, ja ne znam. Evo vidite koliko nekih suludih informacija mi pada iz prošlosti na pamet. Ali ja ne znam ko je sportski direktor i ko je Zoran Savić u madridskom Realu. Ti znaš, Kuzma, ko je to? Albert Hamerberjan. Bio je neki burazer koji se prezivao kako god Lazaro ili tako nešto, za koga ja mislim da jedno vreme bio sportski direktor. Dakle, ko je ta uloga što je Savić u Partizanu? Zašto ovo pričam? Zato što mislim da Zoran Savić ovde može takođe da ima ozbiljnu ulogu kao neko ko je imao takvo iskustvo na svim nivoima. Jel misliš da on sada sa ove pozicije, misliš da razgovara sa igračima?
Zato što zaista mislim da ima šta da im kaže. Mislim da da, u onom segmentu gde je neko ono, opušteno vreme, gde su u hotelu pa nešto pričaju, ali... Ali ovako na treningu, on koji ne, je bio ne, u reketu, šta ne, je bio da ne, sada nešto posavetuje ne, više igrača? To može igrača da radi privatno. Mislim, može da radi van privatno treningu. Privatno, kao javi mi se. Da, javi mi se u, 15 evra je sad trenerom. Da, ovaj, može, ali mislim da to ne radi. Naročito ne na treningu, pošto, kako bi ti rekao, ako Željko kaže da ovaj igra leđima odbranu, onda nema šta sad da kaže Savić, e, nemoj tako, treba ovako. Nije u redu i ne radi se to, ali svim nekim savetima šta, kako ući u neki, kako zauzeti poziciju, gde staviti noge, to su neke finese koje mnogo, mnogo znače. Ja bih volao da Zoran Savić u Prime-u čuva Tavares. Da vidim gde ćeš ti Burazeru da prođeš. Ko pa ne bi prošao nigde. I ako kreneš, pa da dobiješ onu prvu po rukama, pa ovako ovaj, ulaziš ono, ona slika, naravno, tri dana. Zoran Savić i fučka, kad ga ovaj stisno za grud, a ovaj jezivo. Baš delovo pa kako tanko, ne, a ovaj ga napadne ga i pojede ga. Gregor Fučke, ne mogu da... Ja mislim da se on nešto potpuno drugačije izgovara njegovo prezime, znaš? Stvarno? Znaš, što je neko se pojavio i rekao, ma nije to Fučka, to je, ne znam šta, Fučka. E, čuo nekad slično prezime neko. Ali ovaj, ne mogu da ga poredim ni s jednim igračom. Jan Jagla, što ga Milović pominja. Ne, ozbiljno, kažem ti, da misli, sad je Gregor Fučka, pa je neko sliš. Ja mislim da on nije ispucao svoj potencijal. Mislim da smo svi imali više očekivanja od njega. Bio je odličan, ali nije bio maestral. Nije bio to nešto što je mogao da bude. Ali za to vreme zaista bio posebno onako posebno, ali, sa visinom, sa šutom. Da, ali nije on strovaljivo 30 sa sve onom visinom. Nije on tamo dominirao. On je bio odličan igrač. Ali... Da, delo da ima potencijal da bude nešto blizu Bodiroge, a nije bio ni blizu Bodiroge. Ali bio ozbiljan. Možda ne, bio ozbiljan, samo nije bio Bodiroge. A? Jesi igrao protiv njega? Nisam. Mislim da se nismo nikad susreli. Toliko sam razočaran ovom informacijom da prekidam u ovom trenutku podcast. Gasi, nek puca stream, Miksa. Možete da središ što da pukne stream? Miksa, možete središ što hoćeš. Da, ali dobro, nije lošo ako bi slušljica. Ono, diše. I dolaze nam frizure do izražaja. Da, ali znaš što krenemo po 4-5 sati. Si dobio pohvalu neku za frizuru? Dobio sam dosta pohvala. Ja, 1000. Dosta pohvala. I dosta ljudi više nas ne prati, ovaj, tako da su podeljene mišljenja. Nema ono, nema ravnodušnih, znaš, koliko od Rodmana, dakle, ili ga gotiviš ili ga mrziš. Ali rekli su mi da ličim na Nemanju Vidića. To je neko napisao. Lažu. Ne znam da li to kompliment ili nije, znaš, ne znam kako to da shvatimo. Imamo skoro 500 glasova trenutno što se tiče ovih prognoza serija. Kuzma Lesor, tokom sezone je zaista pokazao da može da bude jedan od najboljih centara u Euroligi, da može da bude jedan od najboljih igrača u Euroligi. Međutim, ono što sam govorio i tokom sezone, Lesor, kada su ovi bitni mečevi, ne mogu kažem da ga pročitaju, već jednostavno možda previše upada u vatru. Dakle, ono što smo govorili za Vramovića, možda od te prevelike želje jednostavno ode malo u kontrasmeru. Šta očekuješ od Lesora u prvoj utakmici, šta očekuješ u celoj seriji? Je li on ipak neko ko ima najzahtevniji zadatak? MT tu Tavares na ofanzivnom skoku ne može da bude toliko dominantan pored tog Tavaresa i pored svih ovih kudaka? Da. Tu ne sme da pravi faulove. On je te neke lopte hvatao pored nižih i uspeo. Ne daj Bože da Lesor uđe u ranu u prolaz. Upravo to. Međutim, on je znao da napravi čudo i protiv njega. Prema tome, samo treba biti oprezan. Ono što mu je veći problem, to je da stvarno, kada kogoda stane proti Tavaresa, delo je jako nisko, da ne uđe u nervozu i da ne beži od koša. Lesor se jako dobro pozicionira, jako brzo vraća loptu u koš, ali ovo je stvarno druga dimenzija igrača. Nema mnogo takvih u Euroligi sa proti kojih je igrao, a kad god igraš proti nekoga kojeg srećeš samo jednom ili dva put godišnje, mnogo je zeznuto. Znaš, nemaš osjećaj. Nemaš ni sparinga na treningu. Tako da je mnogo teško da shvatiš koliki je ovaj. Igra se na gostujućem terenu, treba bude oprezan, zato što i svi znaju da ako bi ovaj Lesor ušao u problem sa faulima, da je tu Partizan oslabljen u startu. Dakle, da li će ideja biti da se Tavaresu baš ubacuju sve lopte? Vrlo moguće.
vrlo moguće da će svi bekovi strpljivo čekati i tražiti dobru poziciju za, za Tavaresa pod košem, ali tu mislim da će biti reakcija cela odbrane vrlo bitna i ta raspodela faulova. Prema tome, ne smiju dostave Lesora da se sam koka sa Tavaresom, jer to neće izaći na dobro. Moraju da se kokaju svi. Kažu, Luka liči na Mišu Južnog. Znaš koja je Miša Južni? Ne. Teniser, on što je sebe iznabadao reketom u glavu pa je krvario. Ne znaš što? Zbog toga ličite ili likom? Da, zbog ili toga. Zašto sam ja to radio sinoć pred Kuzmom. Da, rekao, gledaj sad ovo. Izašao video snimak na Instagramu. Live Instagram, da. Da, kad sam slušao roditeljski udarao sam se reketom u glavu. Ne zovu me više u školu. Kakav pakljeni roditeljski, znači, ne do bog nikom ono. Idemo dalje. Ajde. Kuzma, Kevin Panter, jel misliš da je on u ovom trenutku prva opcija u napadu Partizana zato što je pogodljeni šut protiv Monaka rastao je tokom sezona u smislu malo je pravio, sve manje je pravio glupih poteza, posebno u završnicama. Jel to sa njemu dalo samopouzdanje u smislu da će ipak onda traži tu loptu ako bude nešto odlučujuće? Šta očekuješ od Pantera generalno? Vidjet ćemo koga čuva. Čuvaće ga Hanga. Evo ja ti kažem sad, javili. Da, ali neće nam možda ga čuva. Znači on treba koristiti one momente kad bude igrao protiv sporijih od sebe. A ima ih. Sva trojica spoljne linije ovih stogodišnjaka su sporiji od njega i tu treba sačekati, treba bude strpljiv, baš zbog toga. Kad je Hanga tu, okej, možda se proba nešto, možda se dobije neka lopta povratna, možda nešto. Ne treba samo da forsira, ne treba da juri, ne treba da juri one šuteve. Pokušati da igraju što jednostavniji napad. Kad kažem što jednostavniji, ne ono da lopta ostane u rukama 4 sekunde do kraja, pa neko mora da uzme šut. To uvek može bude i u jednom i u drugom pravcu. Ali to kod Partizana delo mnogo bolje. Ono, 5 sekundi do kraja napada, na upravnom delu se donosio, si ulazili u paniku, sad delo je kao da... Sad delo je da znaju, tako je. Tako. Upravo to, tražiti najbolje rešenje, ako je to šut, zašto da ne, on je uzimao šuteve koje je pogađao, ali ne po svaku cenu, ne brzo, ne žuriti. Partizan i dalje postiže veliki broj poena, iako igra poprilično smireno. Više nije to Partizan koji završava u 6. sekundi, nego u 20. Prema tome, tako strpljivo igrati i... Sav taj njegov učinak može da se ostvari bukvalno u 10 minuta. On je u stanju da da 15 poena za 10 minuta kad uđe u seriju, tako da samo ne treba da bude u nekoj nervozi i ono što je vrlo bitno, kako budu prolazili minuti, toga moraju igrači Partizana budu svesni, veća je nervoza na igračima Reala. I to moraju da znaju, što su duže u egalu, nervoza jednostavno samo će rasti samopouzdanje da mogu do kraja, a da bi mogli do kraja mora da se smanji broj i ishitrenih šuteva i nekih situacija koje Obradović ne želi, čak i nekih pasova koji su možda i evidentni da bi bili dobri, bolje sigurniji da budu, tako da nikto ne treba da žure, da hrle i jednostavno od Pantera i njegovog koš geterskog učinka može mnogo da zavisi, ali bila utakmica kad ništa nije zavisilo, a on je odigrao sasvim solidnu utakmicu. Kad kažem ništa, nije bio čovjek odluke. Kuzma, Dante Exum, gde je Panter, tu je Dante Exum. Da li kao bivši igrač Barcelone ima neki poseban motiv? Ne. Bivši igrač Barcelone u smislu igrao prošle godine u Barceloni. Da, ne. Vodio te velike ozbiljne duele i u... Ne, ništa. Baš kad igra sad za Partizan, igra na poziciji koja mu se sviđa i on će imati u jednom trenutku nekog od staraca na sebi, treba to da iskoristi. Te starce napadati... Odmah. Ali stvarno svako može da ih napadne. Mora. Kad pogledaš Avramović, Exum, Panter. Mora. No, znaš šta je sad tu? Tu je samo problem što obično ne igraju nikad zajedno. I obično... Znaju po dvojice da budu... Pa znaju po dvojice, ali nikad trojica nisu tu. A kad su dvojice, onda nekako se dogovore koje su najslabije karike. To se da ustanoviti prosto. Imaš neke igrače koji su tad na terenu, pa ne napadaju. Vrlo je verovatno da može se desi da bude... neka defanzivnija petorka Partizana, da oni baš budu na terenu, a kad je ofanzivna da ne budu na terenu. Tako da ima tu nekog nadmudrivanja, ali ako se nađe sa bilo kojim od ove trojice, ono njegovo malo levo pa desno i do kraja, i to je to, nema ko to da brane. Bez hopa cupa. Znaš šta sam siguran? Da će ti ljudi sutra praviti faulove u pravom trenutku. Dakle, niko njih neće biti, odnosno, kad igraš 10 do 15 minuta, govorimo, možda Rodriguez odigra više, ali Rudi, Ljulj, dakle oni znaju da neće biti više od 15 minuta i ti jednostavno samo trebaš da paziš da napraviš taj peti faul zato što si možda potreban u završnici. Ali oni, koliko dobro oni sa faulovima
svojim kalkulišu, to je, ja mislim, bukvalno za, za scouting, ono da vidiš, ne znam da li njega može zaista da prođe neko da on napravi faul. Neka treba, ne. Da. Neće dozvoliti tako nešto. U ostalom, bilo je onaj jedan isečak kad je on trebao skočiti za loptu, šta njemu padne na pamet. Pa da. Se uvati za kolonu i izvedu ga napolje. I trojica ga iznesu da bi ušao da. Drugi igrač da skoči. Prema tome, momci koji su fokusirani, koji znaju tačno vreme na semaforu, koji znaju šta se dešava, mene bi iznenadilo da vidimo neke takve greške jer imaju mnogo iskustva. Ali mislim da su se zasitili malo. Da ja možda dođe do zasićenja ja mislim, kod tih ljudi, da su oni su se svi vraćali u Real. Da, dakle, ja mislim da su oni, jesu, ali ja mislim da su oni, oni prošle godine videli sebe. I da je sve bilo. I zaista ne objašnjava ko ima volje i želje da pogleda tu četvrtu četvrtinu FS Real, potpuno pogubljena ekipa. Ili čak posljednjih 3-4 minuta dovoljeno i to. Potpuno pogubljena ekipa, da je stvarno možda i to odlazak Lasa. Stvarno si mogu pitaš, Pjerimir, o čemu se radi ovdje? Da. Ove, nije to izgledalo nikako dobro, izgubili su i ovo je sad možda posljednji voz. Ja stvarno ne vidim da će Fernandez da igra i sledeće godine. Mislim, svaka mu čast ako igra, ali... Ja mislim da će. Možemo neka druga interesovanja u životu, bi čovjek nešto drugo radi. Ima neku decu, valjda. Mnogo je ovo naprno, znaš. Pišite da li ove i Rudi ima decu i koliko da, ima deca, to čak ni ja ne znam. Kako se zovu? Da. Kuzma, šta očekujemo od Zeka Ledeja? Ja očekujem najviše, iskreno. Zeka Ledej će moći da ima izazov. Da, on može da ima izazov Deka, može da ima izazov Hezonje. To je jako teško čuvati, znaš. Naravno baš da će na Hezonje da bude često Ledej. Otkud znamo, možda ovo igra sa niskom četvorkom, otkud znaš, nemaš pojma. Mi smo zaborili Jabusela da prokomentariš. Pa Jabusela nije igrao, pa ga zato nismo ni spominjali. Ne, spomenuli smo ga, ali mislim, vrlo bitan faktor kojem Ledej ne može mnogo. Nije jači, nije brži, nije ništa. Naravno, Jabusel ima svoje mane. Ako bi nešto birao, odvojio bi ga od reketa, pa neka šutira duge dvojke, trojke, džene, pustio bi i to. Čivu trojku? Jabuselov? Jabuselov. Pa, vidi, molim te, vidi, kozman, vidi, samo da ne pustimo Jabuselov u trojku. Vidi, Jabusel ima svoje pozicije. I ima neprirodne pozicije i prirodne pozicije. I ovaj, kad bi izvadio statistiku odakle Ledej pogađa, video bi da je to jedan ograničen perimetar, tako i Jabusela ne uzme baš svaku čisto, a dvojke su mu daleko diskutabilnije, ali kad je pod košem, a može da bude pod košem jer je dovoljno sposoban i sigurno će neki fokus biti na njemu, zato što on nije igrao na utakmici u Beogradu, moguće da će ta igra Reala odmah da se svede na Tavares Jabusela ispod koša, onda je zaista ozbiljan problem, ali Lede je momak koji zna da izdrži 37 minuta bez 5 penala. Prema tome i ovo je još jedna njegova utakmica gde mora da pokaže da je na taj način vođa ekipe. Tebi se on dopada i ja se slažem da on ima mnogo segmenata kojima pomaže igračima da igraju bolje, koji se ne vide u nekoj konačnoj statistici, ali ovo će biti izazov zato što Real zna da ako eliminiše taj dvojac, ozbiljan je problem u reketu. Ilč, od koga ja takođe očekujem mnogo na obe strane terena, to je Janis Papapetru. Mislim da kada je počinjala sezona da smo svi očekivali više od Papapetru, on je imao dobre periode, ali to je ipak ispod očekivanja. Ako je ovo neki moment da se dokaže, ali ne sad onda nešto krene da srlja i da uzima veći broj šuteva ili neke nerezonske šuteve, a što se tiče odbrane, ovo je prava šansa za Papapetrua, a mislim da je vreme da i u napadu ovaj, od njega vidimo šta treba. Jel misliš da on ima kapacitet za tako nešto, pošto i on je u tim katastrofalnim sezonama Panathinaikos se nekako ušao u neki gubitnički mod, jel to se utiče na igrača? Utiče, ali ovde ga je nešto promenilo, lutao je dosta, nije bio svoj, nije bio ono što se očekivalo, međutim, on može lako da prođe ispod radara Reala. Mislim da nije na akcentu scoutinga da i da, toga. Mislim da nije, ne, nije pa ono, znaš, kao, i onda može to da iskoristi. Da, nije samo kao fokusirana odbrana Papapetru. Da, kao sad kad Papapetru primi, svi poležite, znaš, daj nešto da uradimo, uvatite se za glavu, znaš, dobio je loptu, nego jednostavno mislim da na osnovu toga može da iskoristi zato što ovaj, ima kliker i vratio je neku samopouzdanje. Njemu je bilo najveći problem samopouzdanje, to se videlo kako uzima šut i koliko to traje i koliko to nije mehanika šuta koju smo gledali ranije, ali sad je u mnogo boljoj formi, samo je pitanje koliko minuta može da ima, on nema više od koliko desetak minuta. Međutim, ovde zaista može da bude neko ko će na tih 10 minuta doneti. Aha. Pa nešto da, mi se čini da ima... Pa, da, u posljednje vreme on igra slabije, ali kad će ako sad neće. Znači. A upravo, zato kažem, možda može da prođe, ali vidjet ćemo. Sad ide teško pitanje gde mislim da naši gledalci onako imaju podeljena mišljenja, ali mislim da većina ne očekuje ništa.
Ja sam možda opet subjektivan. Od Anđušića Kuzme, ali očekujem prvu minutažu. Ne znam, to zaista ne znam. To zavisi od... Ko će da zna Kuzma ako ti nećeš? Pa igraće. Ja mislim čovjek da će bio ovde, što ga nisi pitao. Ja mislim da će igrati i baš nešto kažem Željku. Željku, pusti malo da igra. I kaže Željku, je bre, Kuzma potpuno si upravo. Pa malo pre si rekao, kaže, može veže dve trojke. Može. Za to, to njegovo stanje znaju najbolje na treningu. Ali ni on iskreno nije, ovo što govorimo za Papa Petrova, sigurno da Anđušića ne računaju, znaju da je dobar šuter, ali nije sad kao kad uđe Anđušić, mislim da je tu, znaš šta je malo drugačije, tu je jedina ovaj, šta bi ja rekao igračima kada bi bio Anđušić, ko bi, slušajte, ne nasjedajte na fintu, pošto mu je fenomenalna finta, on kad pogleda u koš, a oni da. Sedmorica skoče, onako po inerciji skoče, ne nasjedajte na fintu i pustite ga na prodor. Jer njemu je jače oružje staviti taj šut za tri. A on s druge strane... Svi idu na prodor. Pa. Možda neko da šute za tri. A on s druge strane ne treba da ide na prodor. Znaš? On mora da prima i da pa. Tako je. Da ih tu sada... Jao, 12 sati, čoveče. Anđušić je možda dve najbolje utakmice vezao protiv španskih klubova tamo. Kada je Partizan izgubio od Barse i od Reala, protiv Barse je jedini bio dobar. Protiv Reala je takođe bio dvocifren, tako da eto, da se nadamo da će u istoj toj Vizing dvorani da ponovi ovaj jedan dobar meč. Što se zove Vizing dvoran? Vizing nešto, rekao internet neki, ko što se vamo zove pola nešto, neki s internetom. Vizing je neka firma, vjerojatno, koja ima veze sa nekim Wi-Fi-em, tako bar ja gledam. Vjerojatno nema veze sa životom. Naneli, Kuzma? Da, šta s njim? Šta s njim, čovjek je najveći genijalac koji postoji. Ja mislim da je on najopušteniji lik u Partizanu, ovako kako gledam s polja, i kad sam vidio neku himnu Naneli sa gitarom, on mi deluje kao tip koji će tek sada da pogodi neke bitne trojke i mnogo mi se dopada što je možda jedini igrač Partizana koji može da bude miran ceo meč i da onda da samo 3 poena da ta trojka odluči. Ne znam ko bi drugi mogao tako nešto. Ali taj fokus će biti na njemu. Jedan od fokusa je on. Čak. Možda veći fokus će biti na Naneliju nego na Egzum. Baš zbog tog delikatnog zadatka koji ima, znaju da je to igrač od poverenja koji će uzeti najteže šuteve i bit će spremni za to. Tako da mislim da bi Naneli morao da donese nešto osim ovog što kažeš, neka završnica i neki šut, on mora da bude neko koji će da preuzme odgovornost i da od samog početka bude vrlo bitan, jer time će razbijati i neku sigurnost odbrane, a s druge strane sebi će doneti dovoljno samopouzdanja. Ne sme da čeka, ne sme da se krije. Naravno, to mora bude dosta rezona i dosta dobrih stvari. Pokazao je da može i mnoge utakmice on dobio upravo. Tako da mislim da je potpuno si upravo jedan od najstabilnijih igrača od onog momenta kada su se neke kockice složile i bez njega se neke utakmice ne bi završile kako su završile. Tako da, ali to znaju igrači Reala i mislim da će posebnu pažnju obratiti na njega. Kuzmo, dolazimo do Smajlija. Smajli je neko od koga stvarno mislim da navijači očekuju mnogo zato što je pokazao da može da radi ono što vole navijači, može da pogodi trojku, može da zakuca, može atraktivno da ti udari blokadu. Znam, ali on je čovjek imao 9 minuta i 11 poena u nekom momentu, više neko očekuje. Ali šta su njegove prednosti sutra? To izvlačenje, to mora, on mora bukvalno u tom osim piku. Osim toga, to je neko što se prvo nameće i što je se podrazumeo. Pa, zavisi ako je na Tavares, ako je Tavares na njemu, nema mnogo prednosti leđima ispod koša, ali ima taj neki pregled igre gde može da doda neku loptu zato što je dosta pokretan. Ali mu je glavna stvar da odigra taj pik i da izvuče. Zato što je onda reket prazan. Onda tu mogu da postoje neki ulazi što će možda koristiti. Ima nekih, Željko je svoje vremena imao par fantastičnih akcija gde taj centar distribuira loptu samo utrčavanjem jednog od igrača sa strane koji je dovoljno visok da može da odigra 1 na 1. Tada je Tavares potpuno van reketa. E sad, Tavares se dobro kreće primiti loptu i otići baš na koš, onako kao nonšalantno, ne ide. Danas je bilo i par rampi na utakmici Zvezda, baš zbog toga što si pomislio da si sam. Nisi sam jer ima igrača kao, ne znam, Matković ili Petrušev ili ne znam ko je već stizao lopte. Zamišlja Tavares može da stigne. Tako da, ta širina napada i Tavaresov boravak u krugu, a sad zna da mora da izađe, a ne zaboravi da je pravio neke faulove na šutu, baš konkretno protiv Jamesa, kad je imao faul i 3 poena, prema tome, to je glavno Smajlijevo oružje, samo treba da igra dovoljno hrabro, da odradi onaj deo posla koji mu se kaže, ako treba
Ne znam da li sećaš one scene kada Tavares ispod koša, a Smiley upro i gura ga napolje. Ne ide, prosto prihvati faul. Pa da, nema šta, mora takve stvari da se radi. Ivan V. je donirao, hvala puno. A što se tiče Smiley-a, jel očekuješ sutra Kuzma da prvi pik koji igra Smiley da se odmah izvuče u pop i da šutne? Jel mišli da će to biti deo neke taktike? Da prvi bude pick and pop, da mu se da lopta, ako Tavares to nije da... Može da se desi, da. Ali ne baš... I od toga da mislim da sad... prilično zavisi, ako on da, pogodi da, to, onda pa širi, da. Širi ozbiljno, ali vidjet ćemo. Kuzma, očekuješ da Trifa igra sutra dosta? Čekam svi da igri, svi koji mogu da igraju, da igraju. Da li je kod Trife opet ono što je najočiglednije, a to je da je akcenat potpuno na odbrani i mislim da je protiv... budućnosti nekako mi se dopalo što sam vidio sigurnost u njegovom šutu. Ne samo zato što je pogodio, čini mi se jednom ili dva puta trojku bez koske, ali baš mi se čini da je nekako on sada mnogo smireniji, mnogo pušteniji u pozitivnom smislu, da nije ono kao uzmem šut pa sad ako promašim da gledam da li će da me vrati na klupu, nekako mislim da on ima mnogo više samopouzdanja. Čak možda i više nego igrači kod kojih je to očigledno, govorimo o... On bi trebalo bude spreman za igru da počne, da cepa svoju odbranu i da uz dogovor sa trenerom postoji ta jedna akcija gde bi on ostao sam. S obzirom da je on u pitanju, vrlo lako može da se desi da odbrana malo dublje rotira, da očekuju tamo neko drugi da ta lopta brzo prođe i da on proba da li je to njegovo veče. Bude li on otvorio trojku? Bude li Smiley nategao tu prvu trojku? Budu li te dve lopte završile u košu? To je jedna potpuno onako drugačija priča. I od toga će dosta zavisiti. Govorim o backup igračima. Govorim o igračima koji nisu na radaru Reala kao najvažniji. I to su neke stvari koje deluju na samopouzdanje, deluju na igru. Kad otvoriš sa nekom petorkom koja ti nije najjača, a pogađaš, to su vrlo bitne stvari. Tako da je otvaranje utakmice neki pokazatelj u kom smeru može da ide Partizan. Naravno, uz jednu kontrolisanu igru, uz jedno poštovanje lopte, uz jednu nesrljanje, uz zaista ideju da 40 minuta nemaju šta da izgube, da mogu da igraju šta god da igraju najbolje što mogu i da nigde ne jure. Tako da, vrlo su bitni svi ti igrači sa klupe, a cenim da će biti rotacija i cenim da znamo koji su oni sa klupe koji ulaze kao backup, e njihov učinak je zaista vrlo bitan za sutrašnju utakmicu. Dobro. I Kuzma, došli smo do Tristana, jel očekuješ da eksplodira Tristana? Očekujem čak i da počne. Stvarno, nije, nema sprnje. Nemam sprnje. Čak i da počne. Pa mislim da sad mora da stavi. Počinje, on skoči, ba, bu, ba, nešto da uradi, da zaustavi, da učini, da ga malo izmaltretira, da napravi dva faula, da ovaj šutne 2-0 slobodna bacanja možda, pa već uđe u nervozu, tako da ima svojih razloga zašto bi trebalo da igra. Vidim da ima dosta pitanja koji nisu vezani za Partizan i Real i za ovo što pričamo, a žao mi što ne možemo sada da toliko skačemo na Želabala i na ostale, ali ajde, bit će prilike možda posle, oko dva, kad Kuzma ono već postane nervozan. Kad odem kući da dremne, pa da se vrati. Jamadar, Kuzma, da ne bude da smo zaboravili Madara, on je sušta suprotnost toga što govorimo za te bekove Reala, Ljulj, Ćaćo, Rudi, dakle on je momak koji je u punoj snazi, koji da li treba sa njima da ulazi u bilo kakvu vrstu nadigravanja? Da, u vrstu presinga. On mora da bude taj koji će bude dosadan. To za njega da sutra nera. Ono sutra, da, glavni sutra zadatak. Sutra da leti. Kad sutra, vidiš dedu s loptom, jest, ti na njega s tamo, nemoj to obići. Kako to obići? Kako ti sad prihvatiš obišo te Fernandez? Ne može, ne prihvatam da me obišu. Matematički, fizički nije fizički, mogu. Fizički, tako je. To mora bude zabranjeno. Naravno, mora budeš spreman šta je to što je jače. Desno, može. Zakasnio si, nek ide u desno, nek ide desni ulaz, nek ide da položi preko Lesora ili bilo koga, ok. Ali levi step back i ona trojka... Završi, levi step back i ona trojka? Pa čekam. Završio sam. Ne dolazi u obzir. Eto, to je, ispojentirao si. Jeste. Kuzma, završili smo, a verovali ne, sa Partizanom i sa Realom što se tiče igrača i sam mi reci... Sljedeći trener o kojem ćemo pričati je sljedeći pomoći trener. Bivši asistent u Realu. Kuzma, prve dve utakmice ove sezone, odnosno ovi mečevi u regularnom delu, su završeni sa mnogo poena. Partizan je dobio Reala 104-90, a tamo je izgubio 105-97.
Da li sutra očekuješ približno takav broj poena? Ja iskreno mislim da će apsolutno odlučiti odbrana. Dakle, ko više iznenadi u odbrani, da. Ko odigra više timski odbranu, da mislim da i jedni i drugi imaju toliko opcija u napadu, da je to neki egal i da će odbrana biti... Znaš šta pokazate svih ovih serija unazad? Da su igrala manje rezultate, da se igra malo istegnuto, malo kontrolisanije, da je odbrana bila izuzetno bitna, da, o, na primjer, utakmice Bayern, Barcelona nisu išle na veliki rezultat, da je Bayern pravio brejkove, da je se Barcelona vraćala. Tako da, da, očekujem da nema tu neke pretrano lepršave igre. U krajnjem slučaju, mislim da će biti dovoljno agresivna da se malo više šalju igrači na liniju slobodnih bacanja. Mislim da će neke prednosti koje smo gledali do sada, a topile se, na primjer, plus 15 pa dođe na 2, biti malo nedostižnije. Da će drugačija svest biti po tom pitanju, da će jednostavno ceniti više tu prednost koju imaju i da ćemo gledati tvrđu košarku. Možda ne lepu, ne lepu sigurno, čak ni Final Four prošle godine sam po sebi nije bio lep. Mislim da su navijači Olimpijakosa napravili da to izgleda još lepše zato što su bili na svim utakmicama, pa je to zaista doprinulo tome da uživamo u spektaklu, ali utakmice nisu bile lepe, sve su bile na mali broj poena, tako da zamišljam tako i ovu seriju. Evo, vidim da ste komentarisali. Sto. Komentarisali ste i vi koje petorke očekujete, možete da nam pišete i sada. Pa eto, sutra se pohvalite ako ste pogodili. Kuzma je rekao da očekuje Tristana, da očekuje možda Trifu. Mene ne bi iznenadilo da Jam počne sutra, baš zbog ovoga o čemu smo pričali, ima da ne vjerujem da će neko od ovih veterana biti u petorci, ali vidjet ćemo. Kada pogledate, Kozer ima 35 godina, Hanga ima 34 godine, Ljulj... Ko tamo nije veteran? 30, pa ne, pazi, Ćaćo 36, Rudi 30 milijon. Kozer bre tamo mladić. Bukvalno. Ali vidjet ćemo. Kuzma, sledeća serija o kojoj ćemo pričati, Monako Makabi, oni otvaraju ovo četvrtfinale. Saša Obradović protiv Makabija, domaćin, nekako... Težak. Nekako, nemoj da, ljudi, molim vas da mi pogrešno shvatite, ali ja, meni će biti žao što će jedna od tih ekipa biti na Final Four. Ne, najozbiljnije, zato što za Monako ti je vezana, drago mi bilo mnogo zbog Saša, ali Mike James i loša atmosfera. Da. Makabi, ono što smo pričali, moramo se držimo sada onoga što smo pričali u početku sezone. Sve ih, pritom vidim da su potpisali Boldvina i za narednu godinu, što je pohvalno, ali nekako ono, Oruk trpaj što više, što ovih možda igrača. Možda Boldvin pomisli da je to utakmica života koju treba sada posle dvogodišnjeg ugovora pa ode u suprotnom pravcu. Znaš koga je Hollins dobio pare tamo? 6 miliona. Ja mislim stavno, 600 hiljada. 600 hiljada? 600 hiljada. Sam misli koliko... Bez poreza. Jel ima, ima ručak? Jel ima ručak u restoranu? Ne, ima topli obrok. JTO bonove. Zamisli onda koji su dobili drugi. Šesto, Soma i Andre. Vidi, upravo si, da. Negde smo zbog Jamesa koji remeti celu tu priču i Makabija što je sastavljeno 12 potpuno novih igrača, nekako ih nismo zamišljali, tu su. Jedan će stvarno biti na Final Fouru. Ja mislim da ja želim da Obradović bude na Final Fouru. To se stvarno... Ne želim da James bude na Final Fouru, a još manje Lorenzo Brown, ali nešto će morati da se desi po tom pitanju. Ili će suspenduju obojicu možda umeđu vremenu i onda ni jedan ne ode. Ali nekako u svom ovom naboju koji se dešava mi sada deluje da je Maccabi favorit. Jeste. Naime, oni kad upadnu u neku svoju igru, ako to krene, a krenulo je unazad, nisu izgubili jednu utakmicu koja je bila ono, na koja je bila tesna, dobili su sve. A od ove četiri ekipe mislim da je Monaku najmanja prednost domaćeg terena. Jest. Jer ako Makabi dobije jednu od prve dve... I odlaze dole, to je, da, pogibije. Tako da oni računaju na to, da je to jedno otimanje. Ako ih krene onako kako smo ih gledali, opet, ako jedni i drugi su imali majestralne partije, ali imali su ona izdanja kad se pitaš kako su ovi uopšte u top 8, vidjet ćemo ko je sačuvao kakvu formu, vidjet ćemo na koga utiče cijela ova pauza ili ne pauza ili utakmice koje su bile, ko se više odmorio, ko je više spreman, ko kakav mentalni sklop ima. Mislim da će James želiti da odvede sam ekipu na Final Four. Meni se prvi put čini da posle one suspenzije da više nije to
Daj loptu James, znači i svi zavisimo James. To ne znači da će sutra bude, da, ali to ne znači da će sutra se desiti. Ali baš pet utakmice da on divlja, delo mi da u odnosu na prošlu sezonu Monaka, da su ipak stvari malo došle na svoje mesto, u smislu imaš i zaista veći broj strelac. Došao ti je Lloyd, došao ti je Okobo, dakle imaš alternativu za njega. Ali da, ali on to može da poremeti u jednom delu utakmice i to se poremeti, teško se stiže. A ovde imaš ipak neke igrače koji su se nekako našli. Da li se meni sviđa kad Colson šutira onoliki broj trojki? Ne, ali on ih nekad stvarno pogađa ko da nema kraja. Vidjet ćemo, dve vrlo slične, fizionomijom slične ekipe, bez, osim od Junasa, bez mnogo teških centara, vrlo pokretljivih centara. Nibo zna kad se odrazi onakav... Nibo kad se odrazi, ali Nibo nije čovjek, on više voli tranziciju nego što voli pozicionu igru. Vole da dobija te lopte iznad obruča, Motiunas koji je klikeraš i koji može pogoditi čak i tri. Tako da vrlo su slični, i po tog onda jednog centra koji je zadužen za reket, vidjet ćemo kako će se ko snaći, ali tu ja očekujem break. Ja sam najavio da Makavi prolazi. Ja mislim da će biti peta utakmica sigurno. Dakle, to mi je ono... Ja nisam siguran znači, kao ti. Ja sam siguran 106%. Ti siguran? Ako, evo, što se tiče, pitate ovdje da li ću da se šišem ponovno ko Partizan osvoji. Ako Makavi i Monako ne odigraju pet utakmica, puštam kosu, 3 godine ne igram frizera. Šalim se. Daj, reci nešto, bre, spreči me, vidiš da ovde obećavam svašta. Neću, ti... Maš, vidi, briga, ti ja piši na Instagramu, šalji. Ja sam tek kad si ti našim. Poslao one slike svoje kose. Te si tad shvatio u što si suplao. Ja sam tek onda shvatio da si ti rekao da ćeš da se očišaš ako oni budu prvi. Ko normalan kaže da hoće da se očiša ako oni budu prvi? Ja bi se šišao da ne budu prvi. Pa obično šišaš kad se nešto ne desi. Zar nije tako? Nego ušao si previše u analizu ono što sam rekao. Vi što me zeznuli, ovi što su me podsjetili na to, ja bih vjerojatno zaboravio, nego bilo stano ove, Luka, Denver, prvi šišanje. Ali ja sam sve bio ubeđen da si ti rekao ako ne budu i ti još konstatuješ oni su prvi, rekao super, ne mora se šišati. Meni je bio cilj da se ošišam ono na ćelovo, a da imam neki izgovor. To je to. Kuzma. Logično objašnjenje. Zadržat ćemo se na Eurocupu 9 sekundi. Igraju 4 ekipe. Tako je. Dakle, parovi su sledeći. Je li mi hollywoodski ovaj osmih? Pa više onako džokerovski, ali džoker... Ako neko gleda, javite se u inbox. Iz Katangu. Si gledao... Kako je zove onaj film? Za Katangu. Za Katangu? Neka Katanga. Nije ima Juma, ima još nešto. Za Katangu? Katangu. Ne znaš onaj klip, ono kad kaže. Pa ako je to tačno, ja ću bre, to nema ni u Katangu. To ne znaš? Katangu? Da. S kim ja radim je da te čovjek ne zna najjače klipove koji postoje. Ljudi, što se tiče Eurokupa, dakle, Španci sigurno u finalu. Da li Gran Canaria, da li Juventud. Moj favorit je Juventud. Ne bih volao Gran Canaria da vidim na nekom višem nivou od ovog. Kad vidim onog zelenog lika, onog ofarbanog ludaka na tribinama Gran Canaria, nije mi dobro. Ali ovaj drugi par će mi biti interesantan zato što su to ekipe koje ne poznajemo toliko u smislu Turk Telekom nije stizao toliko daleko u Evrokupu, uglavnom su bili ono u prvoj fazi ćao. A što se tiče Prometeja, to je da kažem jedno lepo osveženje. Šteta što atmosfera nije bolja, tako da to su dve utakmice u okviru Evrokupa. I sada ćemo preći na NBA. Miksa, si spreman? Miksa, vati se za mikrofon. Ljudi, u NBA u gori. Kuzma, reci mi ti prvo šta pratiš od NBA? Pratim da je Sacramento izgubio od Golden State-a u petoj utakmici, je li tako? U četvrtoj, 2-2 jutros. 2-2 je, da, to sam pratio. Sinoć. Onda sam pratio Minnesota je smanjila. Šta dižeš tu pesnicu i protiv Denvera si blesa, pa treba da si bio na ulici. Ja vidi sad, ja volim Jokića. Sada ćemo ga izbacimo iz studija. Ja volim Jokića. Šta je pričao? Ali ako vidim, M sam vezan, zato što je, ko rođen tamo beše? Johnny Cash i Bob Marley. Bob Dylan. Kako Bob Da, Johnny Cash i Bob Marley. Johnny Cash i Bob Dylan. 0-2. 3-1, je li tako? Smanjili smo. Dakle, na istoku se dešava ozbiljna drama. Ko igra na istoku? Samo ja i parove. Miami, Milwaukee. Ništa to. Šta ništa, Milwaukee, pa vodi to, Miami. To bre najozbiljnije serije ikada. To će Milwaukee zgaziti. Znaš koji je rezultat u toj seriji? 2-0. Za koga? Pa za Miami. Pa kako će Milwaukee da zgazi? Pa sad ćeš. Ako je, ali 4. Četim je 2-1. Pa ja ću, nisam ni znao. Ko još igra? Atlanta, Boston? Ništa, to će da ih razmontira Bogdan.
Pa je sad, ko će dobije seriju Filadelfije i Brooklyna? Realno. Ne igra niko, lažeš. A? Šta? Lažeš da igraju. Igraju životom i Filadelfije i Brooklyn. Dobit će Brooklyn. Pa sad da su ispali juče 4-0, pa teško će dobiti. Pa je neko pitanje. I New York Cleveland, to je Kuzma, ti si stari New Yorkčanin i stari Clevelandaš. Dobro, dosta sam toga znao već. Dosta znao si, a? Da reci ovima nama ovde da naplate nešto u toj kladionici. Ne, dosta sam znao o NBA. Nisam znao sve, ali dosta. Miksa, idemo redom. Koju ćeš prvu seriju, koju ćeš prvu, ima toliko da se priča. Dakle, kažem još jednom, gori na sve strane, stižu ovo da je Dejante dobio pet mečeva, da je De'Aaron Fox polomio prst. Ajde nešto ta dva, biraj, pa ćemo da onda nastavimo istok ili zapad. Ajde, Warriors i Sacramento. Ne si vidio kako su se izvukli? Ali ja sam to prognozirao, još baš sam manje rekao. 2-0 Sacramento, jer Warriors su najgori na gostovanjima. Pa sam rekao da će onda Warriors i kod kuće, jer su najbolji, da dobiju bez obzira što je Sacramento najbolji na gostovanjima. Jer je ovo šifra, gledao sam. Jesi vidio koja je to drama bila? Dakle, da Kari, ono da Kari uradi, i, ono nisam mogu da verujem da može se desi. Ma i prva tekma je bila drama. Sve vreme je drama. Yes. Odlična serija, baš se dobro igra. Ali neiskustvo naš na kraju i šifra. Mislim, ove trojke, ovo što se sipa, odakle se stigne to... Češ ti kada na sebe? Nemo kadar uopšte. Nema, nisam stavio. Kukulele. La, nema veze, ti si... Daj mene kad ti pričaš. Da. Evo. Eto. I onda... je bilo prosto očekivano da oni to reše. Tako da očekujem da će Sacramento da ispadne iz ove serije. I sad svi su me napljuvali jer su svi mislili da Sacramento dobije ovo, ali na kraju meni sada miriše da se ovo okreće. Fox ako ne bude igrao, kleva ruka, kaže prsti čao zdravo. Stavi na mene, viš da Kuzma je nezadovoljan, nezadovoljan kadrom na njem. Da, znaš kako sam lepo pravio mimiku. Ne, stavio ovaj dupli kadr. Pitaj, da li mi se dopala mimika. Koliko je Kuzma nezainteresan dok je Miksa pričao. Koliko se ja unosim. Koliko su ljudi mogli se poistovete. Nismo pričali o tome zašto nismo stigli, ali Miksa, reci mi to Greenovo ponašanje da te iznenadilo, ta suspenzija, to smo već bili protiv Clevelanda, pa je bilo onako skupo koštalo. To je Draymond Green, tako? To je Draymond Green, tako je. I dobio suspenziju i ne znam kako i ne znam zašto, to je zapravo pomoglo Warriorsima. Wiggins se vratio, odigrao defanzivno jako dobro, popunio to što nije u četvrtoj utakmici i Green igrao dobro. Defanzivno. I Wiggins je i četiri blokade imao u toj utakmici. Tako da, nemam pojma kako to funkcioniše, ali sa šampionskim ekipama se zna. Oni će da prorade, kad će da prorade, to ništa ne mora da znači. I sada ako Fox ne može da šutira, on je levoruk, kaže prst leve ruke, misli šta ti je to jedan od najbitnijih prstiju da šutira. Svaki čast malo. Pritom daje 30 poena po tekmi. Ove sezone mali znalo se da ima potencijal, ali ja moram priznati da nisam očekivao da će on da bude toliko dobar u timu koji je najveće iznenađenje. Svaka mu čast, svaki respekt. Mislim da bi Golden State Warriors i prošli i da je on tu. Ovako sam siguran da Sacramento nema šansu, zato što ovaj mali Darion Mitchell, on je divljak koji ne zna da stane. Ako on treba da uzme njegovu ulogu i uzme njegove šuteve, ćao zdravo. Šta prognoziraš, koji je rezultat u toj seriji? 2-2 je trenutno. Pa mislio sam da će biti 4-3, a sad opet sad ne znam. Sad. Ali Golden State, Golden State u 6 ili 7. To sam vidio, da. Smejali su se ljudi na moj kostur, znaš, kad sam napravio. Ko će da prođe? Videli su Clippers da će da prođe umesto Phoenix. Meni je bilo Phoenix da to prolazi. Za Golden State. A i da li imamo kadar Kuzmina kosa koja je neko krenula odjednom u desno? Nakon. Ti si se ošišao i Kuzmo bi mogo kod tvog frize. Pa kad sam uradio ovako, vidiš. Ne, ali baš ovo, ovdje ti nešto, ne znam, promaja ide sa te strane. Vidi kako. A to si uradio, da. Ja prognoziram Golden State, Sacramento 4-1. Da, tačno sam znao da će to biti. Denver 3-1, Anthony Edwards koji je pogodio onaj šut, posle su svi hvalili taj njegov intervju gde je samo hvalio se igrača, mislim da je bilo iskreno. Ja tog momka gotim zato što on imao tu tragediju, znate koliko u tim hudovima i ti momci koji onako odrastaju u nekim čudnim uslovima, koliko je bitan faktor majke, pa koliko je odmah posle toga bitan faktor bake. Njemu su umrli i majka i baka su umrli u mesec dana ili tako nekom periodu malo pre drafta i zaista me iznenadio dobro u toj ruki sezoni. Evo danas je onako prilično siguran, protiv Lakersa je bio kriminalac kakav ne može da se poredi u onom play-inu. Međutim, sinoć trojka za tu pobedu Minnesota neće biti čišćenje, ali mislim da se nalažemo, Denver mora dobije peti meč. Ma dobit će kod kuće. Ali mislim, isto sam rekao i Vanji. Ja se preznojevano gledam njihove. Jer to je, oni vode, igraju lagano i onda ih ovih stignu. I onda svaku utakmicu, do sa što su dobijali, neko se probudi i oni to reše. Evo, ovu utakmicu nisu rešili. Bilo je blizu, ali nisu rešili. I bilo očekivano da će da se oklizne jedno. Kada tri puta ono gubiš, pobeđaš,
Jedno mora da se oklizneš. I ta Minnesota nije skupina građana, nego i oni imaju neki igrače koji znaju da urade dobre stvari u važnim momentima i to si odradili, ali to je samo jedno. Mislim, i sad ideš kod kuće. Mislim, kod kuće igraju dobro, moraju da dobiju ovo, završe. I malo da odmore sa Clippersima šta se sve izdešavalo i Kawhi ne igra. Znaš, ne želiš da pustiš Phoenix da se više odmaraju, a ti tako da se umaraš ovde bespotrebno. A ono baš miriše kao i ovde na 4-1. Baš to. Ljudi već sada govore sa pravom o toj seriji potencijalno među Phoenixa i Denvera, što ti kažeš, mene to prilično plaši. Ja sam to video i mene plašimo to... Plašimo u smislu tako... kao neko ko toliko navija i želi Denver, dakle, kada pogledaš koliko je Jokić i šta je Jokić. Ali kad pogledaš tri preostale igrače, ti imaš ovamo, evo da kažemo da je ono što je Jokić Denveru, možda izabereš bilo koga od ove trojice u smislu nekoga ko bi mogao, Booker, uopšte nije bitno po pozicijama, Booker, Paul, Durant. Ali da su onda ovde Porter i Murray, ta druga i treća opcija, i Gordon koga ja govorim, gotivim četvrta, a ova ovakva četvorka, Jokić i Ayton će da vode standardne duele kako su vodili prošle sezone. Međutim, Chris Paul na playu, Durant koji može da uradi šta može da uradi i Devin Booker koji igra u fantastičnoj formi, ja stvarno sam skeptičan šta može Denver protiv Phoenixa. Brate, gledam utakmicu i samo pogledam, Durant ima 30 poena, osetio ih nisam. Ovako. Dok trepiš, da. Paul tipa, je skupio ono, preko da je 20. Odigra. Da. Ono, malo polu distanca, 2-3 trojke, Booker, oni skupe 90 poena, ti ne osetiš. Tu mislim da će, da dubinu nema toliko Phoenix koliko ima Denver u smislu Klupu Brown, nemaju. KCP i kažem ti čak i ovaj mali Christian Brown. Dakle, ima tu igrače koji mogu da doprinesu ozbiljno, ovaj Jeff Green. Dakle, ovde kad pogledaš ko su od petog do desetog igrača Phoenix, Torrey Craig, to kompanija, Lende ili ostali, znaš. To je jače Denver, ono šta Phoenix igra sa većom minutažom ovih velikih zvezda, a eto sino šta se desilo s klupom Denvera nije se pojavilo. Jeste. Grinimo, 0 poena, jedino ovaj Brown zato što je iz tranzicije igra i radi jeste kontre, trči, pa on je imao 11, ali ovi ostali ništa. I šta ako se to desi protiv Phoenixa? Samo da Mari ne krene ovo što radi, Mari da ne krene da on sa Devinom Bukirom vodi svoj lični duel i da Porter pokušao da se dokaže protiv Durenta. Kažem ti, ozbiljno me plaši ta serija. Kuzma, ti si prilično uplašen. Da, on ovde nešto ima neki svoj performans koji nisam vidio. Vidim da se nešto dešava ovde, ali mislio sam da radi ovo, znaš, ko sam da radi. Malo sam, je reći uplašan. Osetio sam. Malo je reći da sam uplašan. Pa kako bre, bio si u tom Denveru, tamo znaš te ljude, čuješ se sa njima svaki dan, jest, sa ognjenom i sa ovima. Jeste, što jeste, jeste. I čovjek je toliko na dnevnoj bazi, sa skoro svim građanima tamo. Iz pivnice one, kad kreneš prema Rocky Mountains. Lakers i Memphis. To je napeta serija. Znači 4-1, tako, Denver, tako, nema šta očekamo. Da, ja to... Denver, i ne moramo da se zdržavamo, u stvari, ajde, poslijemo da se vratimo na Phoenix i na LA Clippers. Ali Lakers i Memphis, to deluje baš kao ozbiljna serija, isto pa da. 7 utakmicu najvi. Napeta je serija, bukvalno sve zavisi od klupe i od bekovske linije. Jer trenutno najbolji, a nije ni bek, je Hachimura koji ima najbolji šut za 3 poena koji ne promašuje. Hachimura. DeAngelo Russell... Izvini, samo da mu kažem, Hachimura je dečko koji ima ozbiljne psihičke probleme. Dakle, dok je bio u Vašingtonu, dobio je čak tipa ono da par meseci odmori i da reši šta god ima u glavi. Ali nije bila priča kao sa Wigginsom, ono što smo govorili da je stvarno imao neki problem, porodične probleme, pa ajde, idi, posveti se tome. Nego dečko je jednostavno prso. I sad u Lakersima mu se sve... Se složilo. Ma ne mogu da ti objasnim, ono što je vezao 4 trojke... Šan Japanac. Po mami ili po tati Japanac, igra za japansku reprezentaciju, ovaj... I Burazir mu isto košarkaš, ali kada bi ga vidio ovako, ne bi prepoznao da je panac. Hachimura da bude onakav faktor. Znaš, mene ne iznenađuje Reeves. Znači, Reeves je neko od koga smo očekivali da bude na ovom nivou. Igra strpljivo, da. Da. Znaš, kome negativno me ovaj, ko? Iznenadio. D'Angelo Russell, jedna tekma 0. Znači, ima 3% šuta iz igre, druga tekma 18 poena. Oni dobiju drugu tekmu. Pa sledeća tekma pogodi jedan šut od 15. I onda ova tekma, opet loš procen, da, opet da. Je promašivo se, ja mislim da je 13 šuteva promašio, ali je kao ubacio 17 i oni pobede. I igraš li oni 2K? Igrao sam pre. Nemoj da Rasala, nemoj da uzimaš, ja kliram sa svojim sinom ranije kad sam igrao, znači D'Angelo Russell, on all star ako biraš nešto. To ja mislim da je namešteno tako da ne može da pogodi. Znači, evo, to može pa, neko prepozna to. Evo, i u stvarnosti ne može da pogodi ništa. I no, to je problem, je... znači, sad on ne pogađa, Beasley se stidi da šutne, Schroeder će da izbaci, LeBron ne forsira mnogo, Bunari se dole za ideja po svaku cenu, a ovi znaju da skupeni nisu ni oni idioti. I može da se desi da, zahvaljujući odbrani, oni napakuju nešto. E, sada,
opet videli smo i taj Memphis da u želji Morenta da se vrati da da 50 poena, ostatak ekipe, Kennard je na primjer šutno jednu trojku samo, Bane isto bio zatvoren, i on neko ne igraju timski, oni nemaju šanse protiv Lakersa. Kad pomisliš da su biće tu 7 tekmi, ja mislim. Da su nam gosti bili Deki Milović i Darko Rajaković, ljudi koji se evo bore tamo, ovaj, da, baš lepo, lepo zvuči kada vidiš obojicu i šta se ovde priča. Možda ih čak i nismo ni iskoristili toliko koliko smo mogli u smislu svega i svačega tih malo nekih detalja. Pričali. Da, posebno Milo je 4 sata i zilion minuta. Miksa, prognoza u toj seriji, koliko mečeva, ko prolazi? Lakersi prolaze 6 ili 7. LeBron, kako ti izgleda? Kao onako LeBronu 35 godina. Znači, ne, malo mlađe nego što treba, ne forsira mnogo. Znaš šta, mnogo puta sam video nešto što ne bi trebalo da se desi. 4 sekunde do kraja napada, LeBron dobio loptu na niskom postu, jači je, može da se baci fadeaway njegovin, odbranjiv čovjek i visok i krupan i zna da uvali rama i onda da se odmakne, on dodaje loptu i onda se ni ne šutne. Znaš, ima neki momenti kada želi toliko da razigra ekipu po svaku cenu da trebalo bi ponekad on da preuzme. Ali, gledaj, kada nešto zatreba, tu je one njegove blokade, oni chase down kada juri i dalje to radi u 38 godina i dalje lepi ljude od pola table i pogađa trojke i dobar je na ulazu. Svi ono kucanje iza leđa, ono kako je lagano dalje, ono što nisam verao da će da proba uopšte da uradi. Spustio je kao da je od pre 10 godina. Bukvalno. Dillon Brooks kaže, Filip je najodvratnija faca u današnjem NBA, ili se slažeš, Miks? Kako misliš, to je ironično ili... Ne, pa, mislim da i on misli... A, najodvratnija, da. Vidim, da. Matruš, dečko si istripao one. Ali dobro, nešto, oni glume mnogo da su neki opasni momci. Dobro, Desmond Bane isto neki gangula. Bane je šuter. Ne, govorimo tako šut, tim nekim, ono, znaš, on sa LeBronom imao neki ono okršaj tokom sezone u meču koji si igrao u ovom kripto centru. Ali postoje velika razlika. Bane ima neke košarkaške lepe momente. Ima ono, driblinge, zna da šutne, levi, desni ulaz. To je lepo vidjeti. Ovo je nemoj ništa, ovo je sileđija. Razumno, ovo je ortak iz kraja koji ono, malo njegovi šutevi i sve to. Mislim, nije on na tom nivou, ali zato priča za sve pare. Ima te iritantne momente, mada ja kažem, svaka ekipa ima isto kod Raymond Green, isto se ponaša, isto igra i to izgleda danas normalno da ima takav jedan. Kevin Durant ga je pohvalio, kaže da ima dobru energiju, da treba takav igrač u timu. Treba, da, jer ono, moment položenja, to je, znaš, ta energija, to je zarazno. On raspali ekipu, oni se prime kada on nešto uradi. I navijače isto kad igraju kod kuće, oni ono, je MC u dvorani. Morenta si već spomenuo, ali ja moram reći da kada sam video pred početak play-offa da Steven Adams neće igrati, da je to nekako, sam razmišljao da je Memphis teško da može iskustvom, znate šta je sve Adams prošao sa Oklahoma City Thunderom i mislim da je on neko ko najviše priča u slučionici, tako je bilo posle slučaja Morenta i onog pištolja, a sada ovaj nije tu, tako da kada pogledaš da igraju bez njega, da ima još povređenih igrača. Ma nemoj da bine, Clark je bio povređen. Mogu oni da čuvaju, mislim, Jared Jackson je odličan defanzivni igrač, ali ne može on sve vreme da čuva. Probali su s ovim Tillmanom, jednu tekmu je prošlo, dečko je izdominirao jednu tekmu, ali nije on taj nivo. Nikako Loftona Juniora ne bi stavio ni u jednoj varijanti. Čak pa stavio. 42 po 1 u onom posljednjem meču, dakle, videli smo na početku sezone da može, a opet neko ko je mnogo bliži tom timu je onako bio prilično skeptičan što se tiče njegovih dometa. Ali ja mislim da bi on mogao nešto da uradi. Ne mogući da ne može baš 2 minuta da odira, znaš. Pa ne znam. Pazite, rotacija ima... Da je previše inteligentan da ono, ali... Svaka ekipa ima čudnu rotaciju. Just. Duncan Robinson je igrao do prošla tekma. I sad je dao 5-6 trojki. Što on ne igra kad je... Znaš, svaki trener ima neku rotaciju koju on vidi. Pojma nemam zašto, ali... Nije da su... Evo, pišu da je Udoka i novi trener. Jeste, da, Udoka je za Houston, lepo. Drago nam i zbog Houston i zbog njega. Žao mi zbog ovog malog Silasa. Ne znam šta su očekivali, zašto su ga smenili, ako se znalo da će biti tank sezona. A zašto ti je to Amerika? Jeste, ali... Sad je on kriv što su oni u rebuildu. Pitao me neko za Hardena, šta mislim, doćemo do Filadelfije. Posljedna serija na zapadu Miksa je ova koja se isto privodi kraju. Dakle, 3-1 vodi Phoenix. Ne igra Kawhi, ne igra George, Westbrook tu, onako, lepo je vidjeti ga sa ovakvom energijom, ali ja toliko pamtim tih njegovih mečeva koje su Oklahoma, pa kasnije Houston, pa možda i najmanje Washington, da su gubili da je Westbrook tako. Dakle, ono što Kuzma stalno priča, dakle, Westbrook kad god igra dobro, njegova ekipa gubi. Pa kako protiv ovih? Sa samo Westbrookom?
Dok je igrao Kavaja, oni su joj dobili. Ne može, on je dao preko 30, ali ko će drugi da da preko 30? Ima informacija da li Kavaja igra u nastavku serije ili šta? Nema. Još sestra mu je osuđena na doživotnu robiju, valjda. Šta? Ma to je nešto sa strane. Ma ne možeš da veruješ. Ko... Sestra, sestra ili sestra da, kazan? Ne znam da li je kazan ili je sestra. Mislim da je sestra. Tako je Vanja rekao. Da. Mislim da on ne bi napravio tu grešku, ali i to i koleno njegovo koje je nadudnaš s njegovim kolenima, to se nikad ne zna. Pravo je pitanje da li će moći, ali ako on ne igra, oni nemaju nikakve šanse. Treba im tih 30 poena. Oni ako Westbrook nešto ne izdivlja, ne iskreira, nemaju niko to da uradi. Ali na 3-1 mislim da nemaju šanse svejedno i da George i Leonard nekim čudom budu spremni. Mislim da dobiti tri utakmice protiv Phoenixa je nemoguće. Evo, kaže za bilo koju ekipu. Da je rođena sestra. Eto. A Vuk zna. E, da, Vuk, ne znam da je Crni Grobar. Crni Grobar, ako se ne javi, upršću u depresiju, tako da Vuk, kad se javio, sad je malo lakše. Kuzma, opušteno pevuši princa u sebi, ili pevuši princa? Ili pevušiš ono, Vuk ti reče, dobro veče. Rođena sestra, da, kažu ovde sada, definitivno potvrđuju. Mikse, da pređemo na istok i da malo ubrzamo, gotova serija Philadelphia-Brooklyn 4-0, očekivali smo to, ali tako? Tako je, ba lagano. Ba ekipa sklepana ovako i Fila koja je jedna ozbiljnija. Mislim, Fila ide na Boston, to smo znali, to je bilo očekivano, Atlanta je ukrala jednu utakmicu i ono, bravo, išlo je. Šut je išao na jednoj utakmici i ovi su se malo pustili, a Boston nije uspeo da pogađa i malo domaćinskog suđenja. Takođe za Atlanta, ali to će sad sve da bude rešeno. I onda gledamo u stvari Boston i Philu, to smo znali, kad to smo rekli. Kad dođe rešeno, Boston i Atlanta realno rešeno. 3-1. Pa jeste, pa šta tu ima i, da se priča. Žao mi što je Bogdan ovako odigrao slabo poslednju utakmicu. A imao je prekršaj, onako. To je bio problem. Ali... Baš sam očekivao da se on sada ovaj malo onako... No, on je igru super kada Mari nije igru. Jeste. Kada Young nije, kad je s Marijem, ona neka petorka tu je mogu i da dođe do nekog šuta. Ovo sa Marijem, što je bumpovao sudiju, zaista ne objašnjava. Dakle, znaš, Kuzma, dođe, zaleti se posle meča i udari sudiju, onako odgune ga i dobije pet utakmice zabrane. Momak koji je toliko bitan u toj rotaciji, kažem, prosto ne mogu da verujem da tako neko ne može da se zaustavi na tom nivou. Ove... Da, ne objašnjava. Ne, zaista. Jesi vidio? Nisam vidio, ali ja pričaš mi pa kažem neobjašnjivo da je sam sebe diskvalifikovao. Potpuno, kažem ti, nepotrebno da ono. Možda hoće trade. Ponovo, a? Još jedan, da. Mikse, dolazimo do serije Dejonte Murray. A. Kog Murray još znaš? Andy Murray i... Andy Murray, da. Bill Murray, znaš i Bila Murray. I Jamal Murray. Na, gde Jamal, ne pominje Jamal, ni meni puzi. Najinteresantnija serija delo da će biti ova Milwaukee Miami. Pa hoće. Mislim, iskreno, evo, ako me pitaš, ako se vrati Janis, a kao večera se vraća, vidim, pišu ljudi. Mislim, šta je opet ovo? Pa, da, u prvoj utakmici pao i povredio donja leđa. Razbio se baš. I onda, pa pazi, kasnije mu leti. Drugu nije igrao, to mogu da razumem. Jer su najbolja ekipa na istoku igraju protiv najgore. I oni dobiju tu drugu. I ti kao trener šta razmišljaš? Ako smo dobili drugu, 20 razlike, možemo bez treću, njega šest. I treću. Ali kad izgubiš treću, ne želiš da imaš, ni da zamisliš scenariju 3-1 za Miami. Znači, daj mu blokadu, bocni ga tamo u donja leđa i ajmo sinko na teren da se dobije ovo. A kako će da igra? Drugače igra Milwaukee kad igra Janis. Janis kada igra to instant 20 poena u najgorem slučaju. Ali misliš da od ovog iskusnog Miami ovakav kakav je sa Laurijem, sa Butlerom, sa Adebayom, Adebayo nije toliko iskusan, ali govorimo o igračima koji su bili na ovom nivou, misliš da neće zavisiti mnogo njih? Da više zavisi od toga da li Janis i Milwaukee da diktira tu ili... Milwaukee ja samo treba Janis da preboci poena i to je to. Znači da. Oni ne mogu da izmisle poena kad nema Janisa. Navikli su se na jedan stil košarke. Sa Brook Lopez... Koliko dugo nije igrao od kad, znaš, dole na postu u sredinu, on stalno ćoškari. On je stalno prazne reke da se Jani zaleće i onda žive od toga. Možda staviš Mikse posljednji pol, dakle, da li mislite koliko god Kuzma, vidim Kuzma, kad je čuo pol, ali pazi, da ga još više zeznem, stavi pol nije posljednji, imat ćemo posljednji šijan. Da li mislite da prolazi, ko mislite da prolazi dalje, Milwaukee ili Miami, da vidimo šta ljudi kažu, dakle, samo stavi A, B, A, Milwaukee, B, Miami. I dolazimo, Kuzma, do serije Cleveland, New York. Nemoj da zezaš, čoveče, pa to je moja miljena serija. Kuzma, u New York Knicksima su onako dobro se popunila ekipa sa ovim Brunsonom, što tebi ne znači ništa, da, ali... Da, vidi da je hype tamo da se nešto dešava napokon hoće. Jesi vidio možda Starks, Privel, Houston, da, svi su se tu, pojavili, da, Privel koji napokon deluje... Napokon nešto se dešava u New Yorku. Posle toliko godina. Posljednji put se dešavalo kad si ti bio na Kipru, ja mislim tamo. To je otprilike taj period.
Pa koja godina tu gore dole, da. Pa šta, Starks je ekipa, a? Pa da. Da. Dobro, 6-7, ajde kažemo posle da. Ono. Da, bilo je tu nečega, ali nikad ništa dovoljno za čak i 90 su preskočili sa prilično velikim parama, sa prilično dobrim igračima, ali nikad ništa. U 2000-tim, ono je Zed Thomas, da. Ono je bilo puno para i puno ono je, svega i svačega ništa. Oni su, šta je, finale konferencije, ali tako, to je igli bilo... Igli su veliko finale proti Houstona, da. I sve, u tom. A jesu, a? Da, pa igli proti Houstona. Ne, posle 2000-te, ne govorim da je 90. Posle 2000-te, Carmelo, ono malo što su igrali. Ono kad je pauzirao... Jordan, tako je, tad su igrali, da, yes. Tad su igrali. Sa Chicagom nisu prolazili nikako. Nijednom, da. Šteta, zato što je uvek bilo i posećeno i atraktivno i broj ličnosti koji je gledao je bio neki ekvivalent tamo. I uvek su Nixi, ono kad kažeš Nixi, taj Madison Square Garden kao dvorana, znaš, taj Spike Lee, to sve ima neku, ima nešto. Da, ima neku težinu, tako je. I bili su odgovor na Los Angeles, da je bilo glumaca, glumica, svega, ovde je neko odgovarao, grad koji je najdrugačiji u Americi od svih ostalih. Ali šteta što se to dešavalo i da, baš sam ispratio da je sad napokon ta neka euforija oko toga. Znači, kud mi se bukvalno digle kosa na glavi kad smo počeli NBA da pričamo, u najbukvalnijem smislu mu je krenulo ono, ovako ka vratima, da. Miksa, te iznenađuje tih 3-1 New York? Ne, ja sam to prognozirao, samo me iznenađuje što je defanzivna serija. Nijedna tekma nije prešla 200 poena. Da, ono bilo, kažem ti, 70 i nešto poena. Da, nijedna nije prešla, nijedna utakmica kad se zbiru, gleda, nije prešla 200. Pa neki čak, ove dve nisu bili ni blizu. Ne, nešto, da. Tako je. Ove dve su bile kao evropska košarka da je. Kuzma bi volao to, znaš. Ja zato i navijam za njih. Što manje pojena, što više faulova. Ali imaš uteva. I što da, da traje, 3,5 sata ako može. Kažu da su obrnuli 35 miliona za utakmicu. Je li to moguće, šta misliš? Čega? 35 miliona? Kokica. Pa dolara. Ko je obrnuo? Kako misliš, profitirali Madison, od... Madison da je to promet na utakmice Knicks. Karte, avioni, kamioni, sve što ide u sto. Izašao podatak. Moguće što nije. Jedna utakmica. Zamisli sad kako će biti u polufinalu. Ne znam. Baš danas mi bre rekao kum. Pa nećemo. Smo uzeli neke akcije Nixa. Sam ti rekao bre ono s PayPala trebalo guramo tamo ti i to ajmo kumiti na srcu. Da. Neće mnogo u drugoj rundi da igraju kod kući. To imam, još, biti... imam još 10 bucks. Miksa za kraj, ovaj Branson stvarno izgleda da je ne kraj, toliko... Pa nemojte tako, je još malo. Sad uvijem, reci mi Grimes, o njemu da pričam malo, bez zeznja Branson, Dallas sa njim prošle godine finale konferencije. Da. Radi posao. Sad se... Pazi, pritom radi posao, a Randall je zakazao. Jeste, da. Randall šutira, ne pogađa i on ipak... Ali, znaš šta, igraju na tuku protivnika... Smanjili su ono, mali broj poena primaju i tako dobijaju. I to može da traje u ovoj seriji. I onda sledeća serija idu po mom mišljenju na Milwaukee i to je čao, zdravo, papi se. A bilo bi lepo da ih bar malo namuče, znaš. Da bar malo nešto učine tu interesantnim. Taj Janis u Madison Square Gardenu, znamo šta se dešavalo, ono preskakao igrače, McEnroe. Ima nekako tu posebno šmek, znaš. Ali pogledaj Cleveland. Mislim, nema i oni to. Mitchell igra loše. Jedno je igrao dobro tekmu. Znaš, uzima, u prvoj tekmi je uzao 33 šuta. Kako ti igra Garland? Kako ti Garland igra? Ja jednu tekmu vrh i drugu se ispromašuje. Pa, i onda oni žive... Tipa, samo jednu utakmicu su obojci igrali dobro i to je jedina koju su dobili. Da. A ovako ili igra loše jedan ili igra loše drugi. I ne može, jednostavno ne može. Oni nemaju... Kako su potpisali ovo coacha ono, za ne znam koliko godina? Tad neko mi se čini da je sezona za njih krenula turbulentno, ali ja sam očekivao iskreno da će oni ovde dobiti New York, zato što kad razmišljaš New York u play-offu, neko ti ne ide da oni dobiju neku pa da. Seriju. Pa ni iste su ekipe, znaš, bilo je samo pitanje. Ja sam iskreno mislio da će biti 4-3, to je bila moja prognoza. Za Knicks. Da, ali eto, desilo se, rešili su i sad je 3-1 i kad je 3-1, znaš, sumnjam. Mislim da će biti ili 4-2 ili 4-1. Mislim da oni sad to okreću, ali dobro, ko zna. Fila je rešila svoje i ono, i to je u principu, i Istok je lagan. U principu to je to. Šta isto? Istok je rekao lagan. Jeste. I sve utakmice ove će se odigrati do nedelje i bukvalno od nedelje ćemo znati šta su polufinala. Ljudi, toliko što se tiče NBA, Miksa, hvala tebi. Pričat ćemo naravno iz dana u dan, dešava se svašta. Dakle, još jedno da se podsjetim da imamo podcast i sutra, pa nemamo u sredu. Dakle, sutra posle Partizana u 23, ali tako? Miksa, Kuzma, 23 je sutra. U četvrtak opet posle Partizana, posle drugog meča, dakle, čeka nas
onako prilično zanimljiva nedelja. U petak takođe radimo i u petak ćemo raditi mikse ranije nego inače, tako zato što imamo NFL draft. Da. Mi imamo dakle, draft tako da vi tako što da ranije, u petak neće biti ono pola 1-1, tako da smo baš zadovoljni zato što ćemo imati priliku da i utorak i četvrtak i petak radimo odmah posle mečeva. Sredu nećemo raditi Eurocup polufinala. Ovaj prenosim pa to će da se oduži i ovaj pritom ima ovde isto snimanje, tako da ćemo tada da odmorimo i bit će i nama potreban odmor. To je možda i najbolje podeljeno tako uzma. Dva da vežemo dana, pa malo odmorimo, pa dva vežemo. Kosa će mu otići, mislim da krenut će da mu pada, ali na gore kosa. Ove, Kuzma, šta imaš da kažeš za kraj našim gledalcima koji su sa nama 4 sata? Znaš koliko ima ljudi u live? 1200 ljudi u live. Svaka čast ljudi. Ali reći pa, to je dobra vest, onda možemo da produžimo još malo. Pa nema šta ćemo, imaš treći free bet. Poslao mi Marko da... Fantasy. Danas mi je pisao dečko da mu dam mail. Da, je Fantasy, jeste, da. A ako ga Kuzma pročita sa onim entuzijazmom kakav ima inače... Ne, nemam šta više da čitam sa entuzijazmom. Pazi šta se desilo, čoveče. Šta? Pa bre, desilo se to da sam ja potpuno osluđen onaj dan kad sam bio sam. Potpuno nisam uopšte konstatovao ovaj... Šta? Pa da sam dobio konačni spisak u regularnom delu. A, bre, Kuzma, cele sezone se toliko ovako, mučimo. Ovako, mi ćemo sve to da objasnimo koliko sutra, ne mogu večeras. Da imamo šta kaže, šta piše ovdje, ja nemam to. Kakva kanal će? Pa, vidiš. Pa ne vidim od kamere. Dakle, ovako, kaže, u top 8 u play-offu, što će reći da... Da, NBA ima odvojeno play-off. Tako je, daj da samo objasnimo još malo ta pravila. Tako, ovde smo gotovi. Ne, gotovi smo, nešto mi je Marko objasnio, ali sam zaboravio. Da, pa zato ja sam teo da ti objasniš, pošto ja nisam znao da... Gotovi smo u nekim ligama, a u nekima nismo gotovi. I idemo u play-off, tako je. Tako je. Sutra ćemo imati detaljnije informacije. Kada Marko pošalje ono što treba da iščitamo, pošto ne znamo gde bijemo. Marko je poslao meni, ali ja sam zaboravio šta je tačno poslao. I vozio, dok sam vozio, onda sam ovaj... Onda sam čitao poruke. Onda sam čitao poruke. Ali dobro, u svakom slučaju, Bubanj Niš je prvi sa 896 bodova, zahvaljujući 259 bodova koje je osvojio u ovom kolu. Hit, i to ne Miami hit, nego običan hit, je na drugom mjestu. A mi smo treći, to je Luka i Kuzma ukupno, to je ovaj Markova... Ovaj. Bili smo prvi, znaš. Marko, šta radiš bre? šta? Ozgilat četvrti, Hananci peti, Kobe Bryant šesti, Petron Mamba sedmi, Seda Brada, Seda, kako ono beše? Seks Brada, Kuzma Vlada. Nisam znao to, nisam imao pojma. E, sad znaš. I Luka i kako sad opet Luka i Kuzma? A, to smo mi opet. Bubanj Niš prvi u ovom kolu, Hit drugi, RSB Loznica treći, Kobe Bryant četvrti, Hananci, Ozgilad šampioni i pa dobro, manje više svi su isti, da, dobar učinak svih ovih koji se nalaze na top 8 ukupnog plasmana. Idemo dalje. Nemo da samo to mi posla. Samo to mi posla. Samo to. E, i sad kaže ovako, pobednik ABBA Fantazija su tim Koke Nosilje. Čestitamo Koke Nosilje i dobit ćete nagrade. Ja to nisam shvatio prošlu, da, i bit će tu sad sve. Pobednik NBA regularnog dela Fantazije je Bubanj Niš. Sve Bubanj neke Nosilje. Jedan trener je Leka Toni, a drugi trener je Marko Mitić. I da se javite na Instagram profil Luka i Kuzma Fantazi ili putem maila na mail mjeremic313@gmail.com. Putem maila na mail, to vam je najbolji put. Javite se putem maila na mail. Pa putem maila na mail. Da se ne ve drugačije, putem maila na nešto drugo. Tako da javite se Luka i Kuzma Fantaziju ili mjeremic313@gmail.com. Dakle, govorim za Koke Nosilje i Bubanj Niš. Biće nagrada, ono što hoćemo da proverimo, to je, znaš što sam razmišljao, znaš, mi smo smislili po jednu nagradu, ali šta ako je više ljudi učestvovalo, pa onda samo da čujemo šta, koliko ih ima u timu. Ako tipa bude nagrada majica, onda ovaj nosi radnim danom ovo. Tako, može i tako. Evo, javite nas šta mislite o tom predlogu. Ili ali ovaj, majica koja je već nošena. Tako je, da. Tako da, šalu na stranu, ljudi, imamo sponzora za nagrade Fantasy, ali sam lepo rekao. Jeste, lepo si rekao. Imamo svašta nešto. Čak možete ono, da tipa
da vam damo neki fond, ono 5000 eura i birate u tom rangu šta hoćete da kupite. Da, na otprilike tako. To kad Luka bude bio sam sledeći put, nekom objasni tačno. Šala, naravno, tako da ovaj, bez brige, bit će lepih nagrada. I hoćemo da delimo to kada se budemo našli ljudima na Adi, ali to je najbolje. Šta ako su koke nosilje iz Albuquerque? Pa da, javit će se Marku, pa samo da znamo uopšte o čemu se radi, tako da znamo. Možda se da. Pošto posle cele sezone fantazije, ali nemam pojma šta se dešava, o čemu se radi. Važno, čestamo tako kokama da nosiljama i kome još čestamo? Bubanj potok. Bubanj nije pomoć, Bubanj niš. Trener. Tako, čestitke za tako nešto. Ja sam da, svaka put čast, ljudi, mislim da je bilo zanimljivo. Ja iskreno taj fantazi nisam... Ma to su ljudi pratili iz kola u kolo, to je stvarno imalo... Jeste, ozbiljna priča i eto, to nam je primer da sledeće sezone krenemo još jače. Da, ali sa već poznatim nekim stanima, ako smo krenuli sve na... Da, na i onda je Marko morao da malo sve tokom sezone adaptira i ono, da kažem, a mi ćemo imati tim od starta. Da, i da kažem da Marko, da nije bilo Marka, ne je bilo ni fantazija. Marko, da nije Marka, ne je bilo podcast uopšte. Ne, ne je bilo ni bilo života. Ne je bilo košarki uopšte, ali Marko, svaka ti čast, zaista bio si, ovaj, nadam se da nije uticalo na ispite i na faks. Ma jog. Ali ma Marko mora... Evo, batalio. Mora da počne da radi. Batalio je to, ne znam, poslije. Mora da počne da radi u pekari. O, kad si mi pitao šta ima, imam da se zahvalim svima, na svima pre svega što su bili isto u posljednjem podcastu, ovaj koji je bio drugačiji od ostalih. Evo, danas smo ponovo u istom sastavu sa dobrom idejom da radimo dogod su aktuelnosti ove tako nedelje, tako da se nadam da ćete biti s nama i u ovaj i u narednom periodu. Sutra, Kuzma, možemo, ako bude sve u redu, nešto tehnički što radimo, možda sutra već krenemo u ovu jednu nagradnu igru koju, da, čekamo koju sutra jedva prepodne. Jedva čekamo da vam kažemo, ovaj, znaćemo sutra prepodne šta se dešava, ali u pitanju je novi sponsor sa odličnom nagradom, sa malo zahtevnijim, ne mogu kažem, pitanjima, nego ali vašim angažovanjem, da, i bit će sigurno zanimljivo. Tako da, slobodno idite, spavajte, nećemo ništa, tek ćemo sutra da saopštimo. I kažem da se zahvalim na ovoj velikoj poseti, na dobroj interakciji, na dobrim komentarima, na puno poruka, na puno slika. Još jedno zadovoljstvo, 164. put. Nadam se da je tako bilo, Ivan. Hvala Ivanu na donaciji koju mi uporedio sa Tysonom Furyjem. Hvala na donaciji, ali Burazeru, bolje da si mi uporedio sa bilo kim drugim. Ljudi, gotovo je još jedan podcast, dakle vidimo se jako brzo. U utorak posle Partizana u 23 časa. To će sigurno biti gledano i sigurno će ljudi biti pod utiskom. Čuli smo se i sa Markom Vlahovićem, koga ćemo probati da uključimo preko Zuma, dakle neće biti ovako zezancija kao što je sada bilo preko Vibera. Tako da će naredni podcast, šta god se desi sutra, biti jako zanimljiv. I vidimo se, šta da vam kažem.